čekaj. Oh. Wow. Je li već prošlo mjesec dana od posljednjeg podcasta? Kako vrijeme leti? Da se da je prošlo 6 mjeseci, toliko nekako dugo nismo, imamo osjećaj da toliko dugo nismo... Mene nemojte da pitate o vremenu uopšte, ja nemam pojma ništa, ni koji je dan, ni koji je sat. Tebi jedan dan traje već 4 mjeseca. Ne znam, baš je čudno. Ne kažem da je loše, samo je jako neobično. Ukolano ne znam kao kad se budim, kad ustajem. Pa vreme u stvari ne postoji. Viktor zaspe na pola podcasta. Relativna kategorija, mislim. Jeste, to ali dole stižeš da nešto gledaš, da nešto čitaš? Pa onako, mislio sam da ću imati mnogo više vremena, ne znam ni ja zašto. Ali nekako mi je, pošto mi je vreme tako sve iseckano, onda kao krenem nešto, pa onda stanem, pa krenem, pa stanem. I tako je sve, ceo život moj je tako. Treba sad da čitaš, znači, kratke priče i da gledaš neke sitkome, znači, kratka forma. Bukvalno. Ili poeziju. Nemojmo preterivati. Imam jedan podcast da ti preporučam. Nije očajan, rekao samo da umora, nije očajan. Sram te bilo. Nego, da pričaš o poeziji. Možemo da najavimo događaj koji nema veze sa podcastom, ali ima veze sa onim drugim našim podcastom. Mi gostujemo 13. februara i to u kom gradu, Elisaveta? U Kragujevcu! Wow. Nemojte da se zeznete da odete u Kraljevu ili Kruševac, znači u Kragujevcu. Znači, bukvalno... Ako samo nemoj da govorite. Ako to Viktor bude što, vozio, završit ćemo. Ima ljudi koji to mešaju, stvarno. Ima, ali... Dobro, ovi iz Kragujevca valjda neće da pomešaju. Valjda neće pomešaju. Ja se radujem što ćemo ići u moj rodni grad, gde ćete morati da se ponašate, jer će mi tu biti otac, majka i sestra mi rođena, kao i moji vrlo bliski prijatelji. Ja. Tako da mogu da vas razbiju ko, da ne kažem šta. Ja sam da negde računao, oni prostor je velik, ali nije ogroman, tako da dođe tvoje cijelo deljenje iz osnovne škole i srednje škole, to je sve puno. Bilo tako bi da smešno... se ja nadam, ako ste išli u odeljenje sa ovom devojkom, molim vas dođite. Bilo da... bi smešno da nas prebije rodbina. Normalno. Publika na snimanju. Majka i otac sa vilama, ono. Da nas jure tamo po tarabama i to. Po tarabama. Tako se kaže kao. Ne znam šta ima u Kragujevcu. Mislim da će Viktor imati neke obaveze tog dana da neće doći. Da će obuti patike za trčanje. E, ali ako budemo bežali preko taraba, što kaže Viktor, to će nam biti lako jer imamo dobru obuću, je li tako? Jeste. I ovog popkasta sa nama, sa radošću i velikim veseljem, kažemo da nam je prijatelj popkasta, Converse. Prijatelj, drug, brat. Jeste. Najrođeniji. Hvala puno i divno izgleda, stvarno, svaki put kad dođem ovde, kad pogledam, kad snimam ovaj popkast, pomislim koliko patika fenomenalno stoji. Prelepa patika. Ne, prosto, ne daj Bože da se nešto desi, da oni kažu, nećemo više da se družimo, mi, kako, brate, vidi kako lepo nekako leglo, moramo da ih, bukvalno ćemo da ih ucenimo. Da, stopala mi nikad nisu bila bolja. Stopala, da, ali pazi ovo, pogledajte kako sam elegantna danas. Dobro. I ništa mi nije veliko, ovo je moj broj haljina. A šta treba da, bilo ti nešto veliko? A, da, treba da oversized, jeste, da. Treba da biš neki orden sad, kao ne, zase. Ne, ali sam jako sreća što smo dobili... patike koje mogu da idu uz sve kombinacije. Dakle, uz elegantnu vunenu haljinu ide i te patike idu za oni tvoji 6 brojeva veći sako? Apsolutno. Rešen problem onda. Znači, ne skidam ih, bukvalno sam se ono srasla s patikama. Koji broj nosiš patika? Jel ti broj patika isto nije oversize? 43. Pa pitam. Ne, Viktore, nije, nego je 38, ne, kako i treba da bude. Dobro. I sve je super. Ne, pazi, zeznuta stvar sa obućom je ako nosiš veću, ispadne ti dok odeš, a ovo kao kad staviš sako, to baš ne može da ti spadne. Fore, Viktor, on samo jako čudno hoda jer se zadiše, nema ona velike patike. Nema, pa ne, ja sam hoda, i, da. I primetio. Dobro, ali ove možemo patike... baš i u ovom segmentu da mene roastujemo. O kulturi. Pa dobro, mislim, ove patike su kao kad u teretani staviš opterećenje na noge pa hodaš tako, to je za tebe trening. To je zapravo optička varka. Zato što, iako možda deluju onako, pošto su ovako džombe, što mi se sviđa jer sam ja mala, pa me ovako izdigne, deluju teško, u stvari nisu. Znači, pokolno ovako, lebdim. Kao na nekim oblacima. Da, baš si... Zemlju ne dodirujem. 4-4-2, džomba sam ja. Jo, gospode, bože, izbacite ga izbaciti. Napad. Bogu hvala, pa imamo montažera. E, šta je ono što želimo da kažemo ovog puta, osim što su patike super i hvala još jednom našim prijateljima. Naši prijatelji imaju web shop gde možete da kupite ove ili patike koje nose Marko, Nenad ili Viktor, ili ja, jer smo najlepši. Ili neke druge. Vodite računa, posebno ako imate tamo neki oglas gde piše patikice, to definitivno nije Converse, nego patike, lepo, Converse. Pa znaš kako ima raznih web shopova sad i razni prodaju svašta nešto. Ima prevaranata. Ima prevaranata prosto. Ovi su original.
Oni su uglavnom na Instagramu ti prevaranti. Jeste, to si provalio, da. Ali ti preprodavci su uvek koriste deminutive što mi ide na živce, aha, tipa maskice, patikice, haljinice, trenerkice. Nisam provalio, ali sad kad kažeš tako kao da sam negde proletelo. Ovo je vrlo edukativan podcast, znači sad objašnjamo ljudima kako da prepoznaju prevaranti. Da, sviđa, znači ne kupite patikice, nego patike. Kupite bre patike, kad kažemo patike, mislimo Converse, dakle možda Starka, možda nešto drugo. Imate njihov web shop, postavit ćemo link u opisu ovog videa i molim lepo, sigurni ste da ne razmišljate. Tako je. Ja nosim 48, samo da kažem. Ako neko hoće ti kupiti, znači gledalaca ti pošalje da zna broj. Za njega smo jedva odabrali. E, moram da vam kažem još nešto. Ovih mjesec dana ja sam otišla na jedan specijalan kurs. Jedna divna devojka koja se zove Milena, je nedavno otvorila atelje na Banovom brdu koji se zove Mapa 1.61 i tu te uči da slikaš, vajaš i ostalo. I ona je pozvala nas sve, ali naravno, pošto ste vi lenčuge i nećete da se cimate. Ali daleko mi je Banovo brdo. Čekaj, Banovo brdo, što nije mogla negdje na Zvezdari? Nemojte da roastujete ženu Spunili koja nas je pozvala i koja nas voli. Znači, Milena, ne slušaj. Otići ćemo jednom, sigurno. Kao svi zajedno, kao team building. To sam htjela da pitam da uradimo. Mi van znači, kruga kako, dvojke ne izlazimo, kupimo, osim ako baš ne moramo. Kad kupimo čamac, onda možemo čamcem da odemo. To bi bilo najopšti team building. Pa Banovo je brdo, brate. Kako čamcem to? Pa ideš do Ade. Do Ade, do Mosta na Adi, dalje ćemo da ga nosimo. Treba nam amfibiju, u stvari. Aha. Dođemo do Ade i onda izađemo i vozimo se do... Ovaj čovjek zna mape. Znam sve. Nego gde je to što si ti izvajala? Ljudi, sad ćete ovdje da vidite slike, a vama sam slike poslala, znači ceo proces rada, ja sam to sve napravila, učiteljica Milena me je mnogo pohvalila. Znači rekla je, pa tebi je prvi put da vajaš, ja sam napravila ruku. Rekla je ovako nešto u životu, nisam videla. Ko ti je ovo vajao? Znate koliko sam ja talentovana za vajanje? Ne, ja verujem, vidio sam dobro, slike, čekaj, vidio sam slike meni, i ono stvarno liči na ruku što si napravila. Ti sad meni to pričaš kao da sam ja stručan za vajanje pa mogu da kažem, ej, jesi ili nisi. Šta veće, vidiš ruku kako je, ruka predivna. Ti meni možeš da kažeš bilo šta. Ali ruka je predivna i pritom... Vi koji gledate ovu ruku sada, molim vas napišite u komentarima da li je predivna koliko ruka je predivna. I vi koji slušate, izvini, molim te. Ja moram te, da kažem da sam viđao lepše ruke. Vi koji slušate, dođite... Naprimjer tvoje. Ne mogu. Da, izvini, ne, pa svađamo se. Pa nemojte da se svađate, vi ste drugari. Znači, dođite, vi koji slušate, dođite da pogledate ovu ruku. Znači, ovo niste vidjeli. Ili samo ne, zamislite, ovo niste vidjeli zamislite najlepšu ruku na svetu i tako je. Znate kako sam... Da dolazite, znači, ja sam krenula od neke ruke. Međutim, kada sam ja krenula da je deljem i da je... Da... ja sam onda rekla, ok, idemo na specifičnu ruku, a to je jedan seksi drvodelja iz Pančeva. Muška je ruka. Muška je ruka, onako jaka. Pančevačka ruka. Što Pančevo? Pa ne znam, tako sam istripovala. Pa nema u Pančevu, nema drveća. Zagađena malo. Koji onako zna lepo s drvetom, znači to je ruka koja zna s drvetom, ali koja i drži knjige... i čita pomalo znači, filozofiju neku. Znači, dragi Pančevče, ako znaš sa drvetom, ali i sa knjigama... Nije nužno da je iz Pančeva, to sam ja izmislila, ali... Ne znam ali kako ovo ljudi da shvate, da li je uvreda ili kompliment. Ne, treba da bude kompliment, zato što nekako mi deluju ljudi iz Pančeva kao da su baš super, tipa moj najbolji drug Oleg je iz Pančeva, imam dosta prijatelja iz Pančeva. Ne, pa na osnovu jednog primjera uvek treba praviti opštu sliku. Tako je, da, o celom gradu. Neću valjda da pravim na osnovu ove slike koje imam iz Beograda, frajera, da su govna, nego, evo, čekaj, eto, kaži mi... Okrećemo se ka suncu, ka Pančevu. Kaži mi jednu stvar. Pančevo je... Ja kad pomislim na sunce, to mi je Pančevo. Jest. Malo zamagljeno do duše, gori, ali... Uvek nešto gori. Uvek ima svetlosti. Uvek nasvička neka. Ti si baš ozbiljno shvatila ovaj podcast. Nekako je uticao na tebe u smislu kao ti toliko si ušla u tu kulturu i umetnost, sad si krenula umetnost, i da vajaš. To, da. Ja sam kanal, ja to... A čekaj, planiraš da nastaviš da vajaš? Pa ja, meni se mnogo svidalo, a Milena rekla slobodno dođi opet. A ja sam rekla, da, naravno. A čekaj, ti ne možeš kod kuće da sad kupiš šta ti treba? Pa mogu, ali treba mi mentorka, razumeš? Ona sve vreme dolazi tu i kaže ti, fali ti ovde masa. To je glavna reč. Dodaj ovde fali malo mase. Fali ti ovde mase. Znaš, definicija. To meni u teretani mogu kažu. Mogu ja, čim te video, fali ti mase. Fali ti malo mase. Mogu ja mojih čerki, to ne sam, oni imaju plastelin. I možeš tu, dok ne odeš kod Milene. Zašto moraš da me ne odeš? Ali plastelin je isto. Pa čekaj, to je vajanje. Isto jeste. A nije isto. E, ali reci mi sad jednu stvar. Ona ruka malo onako deluje grubo i nezavršeno, kako bih rekao, smežurano. Pa to je pančevačka ruka. To je koncept. Dobro, ali hoćeš ti to malo da brusiš kad se osuši? Ne, to se sad suši. Samo tako će da se osuši i ostaje neće tako. Neće ja ništa da šmirglam tu, nego to će da onako sirovo, jer nam to...
treba nam ta sirovost, ta jačina, ta... Da, da. Ali da, i nežnost, da. I ta ruka i da pesme piše. Jeste, spoj... I snažno i nežno. Hoćeš doneti tu ruku u sledeći popkast da bude pored da. Ove naše ruke ovde? Absolutno, ruka se suši i sledeći popkast, ruka će biti ovde i mogu da čak i držim sve vreme. A samo mi reci, što baš ruka? Pa rekla je da vajamo nešto, kao šta bih htela. Šta ti propadne na pamet? Ja sam instinktivno rekla ruka, ne znam da li to nešto govori o meni. Pa, psiholog bi imao tu nekog posla, verovatno. Ali eto, ja sam izabrala ruku. Dobro, pa lepo. Dobro. Ne, će mi nos? Jedva čekam da vidim da opipam tu ruku. Što bi se reklo, do vaja. Pa sad mi je krivo što nismo svi zajedno išli. Moramo, Milena je rekla da je poziv otvoren za nas, da dođemo, da nas, mislim, ona je žena rekla, možemo mesec dana da idemo na taj kurs, pošto ona drži kurseve za ljude koja će budu posvećeni, a pošto ste vi zauzeti, eto tako da kažem. To je eufemizam. Eufemizam jeste, onda možemo da odemo jednom na 2-3 sata i da nas ona uči. Vi možete da probate nešto i da naslikate. Ne, ja bih da isto, ja bih isto da probam. Ček, da vajam, da, i to imam ideju. Imam ideju šta bih vajao. Izvajao bih, ako ste gledali spot Lionela Richie-a, Hello, dobro. Gde on, devojka jedna koja ide na, koja je slepa i koja ide na vajanje, ona na kraju izvaja, u stvari to je bude iznenađenje na kraju reveal tog spota, šta ona tako slepa. A, Lionel Richie. Ja bih volio da izvajam Lionela Richie-a, glavu Lionela Richie-a. To je okay. Ja mislim da će za Milenu biti praznik kada bude čula da to je onako pozamašna jedna glavuđa. Da, da. Dobro, možda svi postanemo. Treba dosta gline, hoću da kažem. Pa dobro, onda da se dogovorimo da svi idemo da vajamo. Može. Ja tako zamišljam najlepši dan u svom životu da sa vama vajam. Može, dobro je to je dobro za... Ali sigurno će nam biti zabavno. Ma šalim se, ne, bez ezanja, ja mislim sam totalni antitalent, ja, ali jesam, da, ja što znam, da ne, mogu da probam. Tako da, biće, mislim, verovatno ću napravim nešto dvodimenzionalno. Pa pazi, kad biste za mene rekli da sam boginja vajanja? Pa bukvalno ni sad ne kažemo to dok ali ne vidimo. Ali sada možete reći, zato što je moja učiteljica bila u fazonu kako si talentovana. Ne, tebi je baš u CV-u kad si aplicirala ovde za posao, prva stavka je bila boginja vajanja. To nam treba. Veštine, posebne veštine. Sada me možete zvati boginja vajanja. Ofis vajanje. Nivo boginja. Dobro, znači za sledeći mesec možda eto i to, ili neki naredni popkast, a u sledećem popkastu svakako stiže moja ruka. E sada... stiže moja ruka. Pošto ti oko stiglo već od pretpošlog podcasta. Ali žiga me dosta, tako da možda ga opet zatvorimo. Dobro, idemo dalje. Idemo, da krenemo. Krećemo. Da. Krećemo sad. Evo sad krećemo. Ajde, krećeš. Ovo je bio naš tradicionalni uvod. I da, ako vam se sviđa ovo, podržite nas na Patreonu i YouTube-u, to je isto. E da, samo da napomenem, to sam vidio u komentarima da neki ljudi možda nisu pohvatali, sve što spomenem u ovom podcastu, sve knjige, filmove, serije, muziku, mi u opisu videa imamo to. Tako da, pošto mnogi kažu što nisam stigao zapišem, morao sam vraćam, znači ne morate, ne morate da lovite da vraćate ono 20 sekundi unazad kao koja je serija, koja je knjiga, nego ja sve čak i ovi koji slušaju da imaju u opisu dole njihovog audio fajla. Da, yes, zato što imamo jednu vrednu ženu koja zove Nikolina, koji ne mrzi da sedi da sluša ceo podcast i da zapisuje sve naše reference. Ma da, nego ljudi ne slušaju, prosto to je... Ne slušate nas pažljivo sada, to očigledno se vidi. Pa zato što su u fazonu, moram da preskočim ovaj glupi uvod i onda tek dođu ovde i ne čuju. Ali da su preskočili glupi uvod, ne bi saznali da sam ja postala boginja vajanja. To je veliki propust. Da. Da. Ja bih volio, evo, kad naše to gostovanje u Kragujevcu, znači da mi pričamo svi zajedno, onda u nekom trenutku ti vajaš dok mi svi pričamo. Da, da bude to bi bio koncept dobar. To je Marina Abramović. Predocem i majkom to da je. Možda, da, baš blam. E, možda neko ko sluša podcast isto vaja dok sluša podcast i onda sluša o vajanju dok vaja. 100%, javite nam u komentarima ako vajate. Ako ima neko ko vaje i sluša podcast. Najpoznatiji podcast među vajarima. Pa, ako nismo, možemo da postanemo. I kamionđijama. Da, dobro, da. To je super selling point. Dobro, idemo. Od čega krećemo? Od filmova. Filmovi. Ajde. Izvoli. Ja prva da krenem. Ti prva, ajde, što da ne. Gledala sam film o vajanju. Jesi gledala Ghost kad vajaju? Ne. Ali gledala sam spot, onaj da pesma nekada oni vajaju. Čekaj, stvarno nisi gledala sa Patrickom Swayze? Znam i Demi Moore kad zajedno to. Da, to je najkultnija scena 80-ih tipa ili... Vrlo seksi scena. Da, jeste. Ali ne, nisam, nećemo pričati o tom filmu. On je duh. Spojlovao si sad. Okej. Kakav čovjek. Kako me zbuni s ovim... On je duh! Bežimo ljudi. Sjetio se tog detalja kao znam.
Ovo je kao neka scena kad kako se zove, kefalica, na primjer, i kad ona jedna voditeljka intervjuiše decu, u jednom trenutku, pošto jedno dete ima dugu kosu, onda znači a priori znači da je dete žensko, i ona kaže, ako koji se tebi dečak sviđa, kao koga si se ti zaljubila? Ovo dete ovako, ja sam muško. I to je rutko je muh. E tako je ti, on je duh. Pa nisam ništa spojala ovo, bukvalno u nazivu filma piše duh. Ali ne znamo ko je. Pa je. Bilo bi duhinja da je. Demi Moore je duh. Da, da. Duhica bi bilo. E, dobro, ovako. Izašle su nominacije za Oscar. Ste vidjeli to? Nisam pažljivo gledao, ali vidio sam. Ja sam prošla, da. Ima jedan onaj tvoj film što ga svi sad hvale. Jedan to nisam, moj film? Onaj Bam Bam Shit od Vincent Dirš. Šta, molim? Banshits. Aha, nisam. Aha, Colin ono Farrelly. Što ne može da se izgovori. Ono što ne može. Znam koji misliš. To. Međutim, u nominacijama su takođe i filmove o kojima ću ja danas pričati. Mnogo sam srećna zbog toga. Ja moram da kažem, sad si podsjetila me na to da sam prestao da pratim Oscara. Aha. Ne znam da li se i vama to desilo, malo da je Oscar nekako skrajnut. Nije bitno više. A? Pa, ili moguć, sam moj samo tri. Ili smo mi matori, ne znam. Što bi matorost uticala na to? Ja mislim da baš matorost utiče da više gledaš. Matorost ga nije sprečila da prošle godine navija za Euroviziju, tako da vidiš da s godinama sam, neke stvari ne javljaju. To je samo ludilo, ali ne, mene kod Oscar uvek najviše, ali sad opet nisam previše obratio pažnju, najviše me zanima one kategorija van engleskog govornog područja i za najbolji scenariju. To su dve koje su mi baš bitne. Ovo ostalo kao, ne znam, da. Ono, montaža, super. Pa dobro, mene su zanimalo ovo kao glavni glumec, glumica, directing i to. I krivo mi je, na primjer, evo, da prvi film o kojem bi volao pričam jeste Trougao tuge. To je film koji je režirao Ruben Ostlund. Znači, ne mogu pa ovo O sa dve tačkice. Ostlund. Okay. To je Šveđanin ili što? Da, Šveđanin ili Danac? Mislim da Šveđanin. Pa on je radio ovaj Triangle ranije. Se Triangle zove beše? Pa Triangle of Sadness se zove ovaj. Ne, a kako se zove ovaj prošli njegov film? Square i ovaj, kako se zove, drugi FFF. Krug. Ne, nabrojam oblike. Romboide. Dobro, ne, nije bitno. Ne, da me ubiješ sad, ali taj drugi film koji sam tela, koji ne mogu sad kako se zove, kažu da je odličan, nisam stigla ga pogledam, ali hoću. Tako ukucajte da, u Google i skočit će vam, da, sigurno. Da, ne, nešto, kako se da zove na F? Viša sila. Force sila. Major. Fiša. Force major, da. E. Ja sam taj gledao. Je li dobar? Odličan. Hoćeš da ti spoilujem? Ne. Okay. On je duh isto. Ovaj film mi se jako svidao, sastoji se iz tri čina, u suštini je odlična satira današnjeg društva i ono što je, na primer, ono što nam se svidjelo u White Lotus, u seriji koju smo gledali ti ja, možda i vi, kao, kao neka kritika današnjeg društva, ovo je samo kao autorski film na tu temu, koji je naravno zbog slobode koju reditelj imao s tim jezikom otišao na onako vrhunac neke satire i bizarnosti i ludila, i jako duhovito i jako onako surovo, ali mi se svidjelo. Sastoji se iz tri čina. U prvom nekako glavna tema je odnos muškarca i žene, ali ne kao ljubavni odnos, nego bukvalno ako pričamo na nivou ravnopravnosti, pitanje je onda zašto ja moram tebi uvek da plaćam večer ako ti više zarađuješ od mene. Uh-huh. I onako to je kraća recimo filozofska rasprava između, aha, njih dvoje na tu temu. A on temu voli takve teme, da. I ti biš uzmano, ok, kao idemo dalje. U drugom delu... Naprimjer, oni manekin koji oboje super izgleda i onda je to jako super ta scena. Da. Tako počinje, oni su na večer i kao trebalo je ona da plati večeru, ali ne hvata se za kartice i onda tu kreće debata. Ne, ona kao samo kaže, aha, hvala dragi. Ti a samo, ne... samo da pitam, izvini, molim pitam te, jel se dešava se isto u Švedskoj? Pošto je force majeur, isto su Skandinavci. Da, mislim da da. Mislim. Pa to pitam, se... zato što je ta tema, to oko polova je tamo jako, kako bih rekao, stalno se diskutuje o tome i stalno se... upravo o tome. Ovaj početak je, mislim, u Švedskoj, ali, aha, dobar deo filma je na brodu i kasnije... Na nekom ostrovu. Kažem, oni su, glavni junaci su Šveđani, jel? Pa da, mislim, ili Danci, mislim, pošto je ovaj... Skandinavci neki. Skandinavci. Ajde kažemo Skandinavci da budemo sigurni. Oni vole te teme, da, to da i, se naprimer, malo čačka. I, na primjer, super je, to bi rekli kako, možda kao prolog u stvari, ta scena gde kao su manekeni muškarci, uh-huh, i sada daju im instrukcije kako se ponašaju kroz brand i onda kao šta je balans
Balenciaga, a šta je lupa H&M, šta je Gucci, šta je Zara i tako dalje. I pa po tim pozama kao provaljuješ ono što je, što bi trebalo da bude brand koji je kao nadmen, koji je kao pun sebe i koji je ono dalek i onaj koji treba da bude prijemčiv svima. Da, kao H&M, kao kažu, oni svi osmehnu kao neke lepi dečaci, Balenciaga, svi su zajebani, namršteni, da, tako menjaju to stalno. A i super je zato što u toj repeticiji koju te tera da radiš, to jest tera likove da rade, ti vidiš koji je to besmisao, zato što sad oni su na castingu i ovi govori, Balenciaga, i onda H&M. I tako radi 10 puta, razumeš, tako da mi se i to, da, jako se idalo, međutim, prve, te dve, kao prologi, kao prvi čin super, ali ništa sme, to nije toliko duvalo kao drugi čin, koji, pored toga što sada oni kao jedan instagramičan par influencera, manekena, dolaze na jahtu koja im je naravno all inclusive sve plaćeno. Nije jahta, nego baš to brod neki ogroman. Da, brod neki ogromni, gde je kao kruzer u stvari, gde oni sada tu bleje, sve im je plaćeno. Baš milionerima, baš da. Onako ekstra bogate ekipa, oni su zapravo tu najsiromašniji koji su dobili to putovanje, ali influencerka pa je dobila da bi I tu nekako vidiš taj presek zapravo društva u kojem imaš tu užasno ultra bogatu ono, klasu, imaš ženu koja je zapravo predstavnica onih što su ispod, ali koja je brana između njih dvoje zato što im sve čini sve usluge, kao neka zaposlena na tom kruzeru. I imaš ove regularne zaposlene koje tu normalno rade. I od likova imaš nekog ruskog oligarha koga je igrao Zlatko Burić. Genijalnu ulogu je napravio. I sell shit and I become a billionaire. I onako ti vidiš tu bahatost, tu sirovost, tu skorojevički ono, taj moment. New money, jeste. Onda imaš te bogataše koji su u fazonu, više nije dovoljno da kupe sve što postoje na tom kruzeru, nego u onom trenutku kao govori zaposlenoj, ja sad želim, kao toliko je dosadno, ja napije šampanjac u nekom džekuzi, onda je u fazonu, ali ja sad želim da ti uživaš, ja sad želim da ti budeš ja. Moraš da uđeš u ovaj džakuzi. Ona kaže, ali ja ne mogu da uđem u džakuzi, to mi je zabranjeno, zaposleni ne mogu da se kupaju. Ne, ali ja ti naređujem, ja želim da ti uživaš u životu, ja želim da ti... Razumeš, i ti sad onda vidiš da oni njima, bukvalno ih teraju... Zato što hoće i njih da kupaju. Hoće da ih plati da budu srećni, da bi njih zadobili. Da. I onda ti vidiš shit show koji se dešava tako što su pijeni Rusi odlepili i odlučili da svima koji rade na brodu, da sve koji rade na brodu natraju da se kupaju. I ova žena koja je eksplicitno, koja je tu kao menadžerka, koja je eksplicitno bila protiv toga, na kraju pristaje zato što jebi ga, klijent je uvek u pravo i sve što žele mora da im se ispuni. Međutim, to i nije toliko, sad to sve su nekako detaljčići, ono što je kao neki klimaks. Sam bih te ja zamolio da ipak ne ispričaš baš ceo film. Neće. Svim ideš ka tome da ćeš pričati. Neće. Ali kao klimaks se dešava u trenutku kada je kapetan koga sve vreme očekujemo da vidimo, ali nikako da ga nekako ga ne vidimo, koga je Woody Harrelson, se pojavljuje i to je sada večera sa kapetanom. To je kao ultra fancy, mega giga, ono, svi su na note i tako dalje. Međutim, oluja je i brod se mrda. I ti sada vidiš te ljude, bogataše, u kojima su, da, i neki koji su tipa ratni profiteri koji su prodavali ono bombe, puške i ostala sranja, ovaj koji je ruski oligarh, ovaj insta par i tako dalje. Ali da, divni bake i deka, tako fini, uglađeni ljudi da. Koji prodaju neke minobacače. Aha. I ono ali koji to tako saznaješ suptilo, znači oni sede na večer i kao, pa dobro, odakle ste vi, čime se bavite, i oni tako nasmijeni kao trgovci divni. Oružjem. Trgovci da. Oružjem, da. E, i tu sad kreće potpuni preokret, kada kažem shit show, mislim baš shit show u doslovnom smislu te reči, jer on tu satiru odvlači do krajnje granica, gde ti onda samo vidiš preokret u svemu i, da sad ne spojlujem dalje, ono što mi se tu zapravo najviše svidjelo jeste ta, dok se sve to ruši i sjebava, taj dijalog između ruskog oligarha koga igra Zlatko Burić i Woody Harrelsona koji je kao kapetan, gde je ovaj ruski oligarh jedan suvi kapitalista koji sada priča o tome, a Woody Harrelson stvari predstavlja ideje komunizma, odnosno marksizma. I zanimljivo je kako ovaj čovjek koji dolazi iz tog društva i zna odlično šta je komunizam, a priča o tome kako je kapitalizam dojaja, pritom reditelj i dalje ne odlazi u neko, ne znam koje je sad filozofiranje, oni čitaju citate sa Google-a, mislim, koje možeš da nađeš. Ne čitaju, nego jedan drugom pričaju citate kao koje... Kao dvoboj mudrostima. Da, ono. Kao ono... Da.
ne znam, neki sad citat i onda ovaj sad i kaže to je rekao, ne znam, pa Churchill. Ali više su kao neki aforizmi o komunizmu i aforizmi o kapitalizmu. Da, koliko je ljudi poginulo za vreme ovoga, koliko je... poginuli, ali uprilike, taj fazor. Da, a i znaš kao sad ovaj koji, sad je to super i se zanima, znaš, sad, što je generalno, ja mislim, znaš i sad kao pričaš o nekom idealističkom momentu komunizma, a kao pričaš iz pozicije kapetana broda koji ima koje milione, mislim, možeš da se zalažeš za te stvari, ali... Da, kao prevoziš najbogatije ljude na svetu, opet ove koje žive u komunizmu, koji se nakrao u tom komunizmu, priča kako je zapravo komunizam sranje, kako kapitalizam sjajan. Da. I naravno, da ne spomenem šta se tu desi, u trećem činu on ih zapravo svodi na... Pa, brže životinje. Pa ne, ali super je treći čin, sad da ne kažemo šta se dešava, to smo već otišli u drugu polovinu filmu, meni je samo zanimljiv taj koncept kako imaš te ultrabogataše i shvatiš koliko ti ultrabogataši zapravo neke najosnovnije stvari ne umeju da urade svojim rukama. A ti neki njihova posluga koji to radi za minimalac, kako oni kidaju te neke najobičnije stvari, koliko su zapravo ovi nesposobni da ono prežive bez ovih drugih. I kako se zapravo moć preraspodeljuje u trenutku kada smo svi na istom. I kako odjednom ti što imaš milione sa tvoj zlatni sat više ništa ne vredi. I ne možeš da budeš glavni. I kao, iako misle, u trenutku kada i kao nude zlatni sat ili ne znam nija šta, misleći da će to sad nešto kao druže, nemo da jedemo, nemamo vodu, nemamo vatru, kao boli me uvo za tvoj sat, šta će mi sad on, kao mogu da ga unovčim ako preživimo. Tako da, stvarno je film super, ja sam se oduševila. Mene si zainteresovala, evo. I mene isto. Da, jako sam se smela i mislim, jako je dobar, posebno zato što nekako u celom tom tripu White Lotusa i svega što se oko toga dešavalo, koja je slična tematika, ovo je samo kao sada... Meni mora da kažem glas, bukvalno odmah posle White Lotusa i nisam toliko odlepio. Dobar mi film, pogotovo mi početak, dobar, taj deo, meni je prvi čin zapravo najbolji, ono, ali neko White Lotus mi je toliko dobar, ovo jeste mnogo više umetnički, mnogo je apsurdnije, mnogo je bizarnije, ali nekako mi je možda više lego White Lotus, jer je mnogo mi neko delo realnije. Ma naravno, ovo je... Sve neke nadrealne maltene situacije, ali vrlo je onako zabavan film na prvi pogled, da zapravo ima baš neku, ono, zagrebe neke zanimljive teme, da možeš poslije sam da ono malo razmišljaš ovaj o tome. Ovaj Force Majeure je isto muško-ženski odnos i taj među polovima odnos i sad kao porodica i šta u porodici, ko treba da bude otprilike kao lovac, ko treba da bude hunter-gatherer, jel? I da li se to promenilo u današnje vreme, a jeste, očigledno, i kao kako se sada muškarci nose s time, kako se žene nose s time, i tako dalje. Tako da svidjet će ti se i taj. Ako ne, hoću sigurno, nego bukvalno nisam stigla, on mi je prvi na listi koji bih gledala. Meni se ovdje dopalo zato što ta tematika generalno bahatosti tih odvratno bogatih ljudi, ta nevaspitanost, taj bezobrazluk i ljudi koji zapravo ono trpe sve to, a kao svi se busi prsa s tim nekim filozofijama. Posebno mi je taj deo, zapravo mi je taj drugi deo u trenutku kad je potpuni klimaks u filmu, razgovor njih dvojice mi je genijalština čista, zato što je i on apsurdan, mislim, i on je glup na kraju dana kad vidiš iz kojih šta oni govore zapravo. Da, koje citate. Tako da, sve preporuke. Meni je zanimljivo, baš nisam čak znao da će pričam o tom filmu, ali sam ga zabeležio ovdje, ali lepo se nadovezuje, ne znam da ste gledali film The Many. Bio je sad u bioskopima nedavno. Aha, ovaj sa... okej. Sa Ralph Fiennesom. Da. I ovom devojkom što je glumilo u ovom seriju, kako se zvala ona serija o šahu, beše... Ja ne znam što je bioskop. Aha. Da. Dakle, ona se zove Anya Taylor-Joy, ako sam dobro zapisao. Da, The Many je, pa slična je tematika jako. Možda ste gledali barem trailer i baš sam vidio da su mnogi ljudi poredili Triangle of Sadness i Many i kao podeljena su mišljenja koji je bolji. I ja sad kao... Oba sam pogledao i oba su mi dobra, mada nijedan mi nije oduvao, ali ovdje je jako zanimljiv koncept, vrlo je slična tematika, dakle, isto i postoje neke ekstremno bogati ljudi koji odlaze na neko ostrvo kod nekog najčovjenijeg kuvara, koja glumi Ralph Fiennes, on je razvalio tu ulogu, i oni tamo plaćaju neke sumanute pare za večeru na tom ostrvu, koja košta večer, ne znam koliko, $1000, i njih je tu 12. I tu je zanimljivo sad kako veče odmiče, taj on film imaju primese horora, dakle, shvataš kako veče odmiče da je on potpuni psihopata i da on hoće da ih pobije na tom ostrvu. Ali je jako zanimljivo, mislim, ali pritom jako je dobra satira, ima jako mnogo komičnih scena i ti likovi su genijalni. Jako je zanimljivo kako su obradili taj odnos
tog idolopoklonstva prema kuvarima. Mm. To kako oni njega gledaju bukvalno kao boga, pogotovo jedan taj dečko od ove devojke, on je ono, gleda ga kao mesiju i šta god ovaj kaže, nešto on prokomentariš, ovi se namršti, on kao ja sam joj vredio šefe, on se ljuti na mene, ja li nije trebao da kažem, ti bukvalno vidiš da koliko je negde ta obsesija kuvarima dovedena na jedan ono apsurd i onda sam se baš setio koliko je mi bilo smešno kad smo pre mnogo godina, kad smo sa Vladom Arsenijevićem nešto pričali i kad on je radio kao kuvar u mladosti u Londonu kad je bio, kad je on rekao tipa parafraziram, kao je, ja ne znam u kojem momentu je postalo jako fancy biti kuvar, kao ja sam to radio, to je ekstremno dosadan posao, to ti kao, ti svakog dana radiš jedno ti isto, ti u gram moraš sve da ponavljaš, kao tu baš imaš, ako radiš u nekom restoranu, baš nema imaš, mnogo kreativnosti. Nemaš kreativnosti, imaš 6, 7, 10 jela i ti to peglaš svaki dan, u gram isto i kao koliko je negde zanimljivo kako se desilo poslednjih 10, 15 godina da uz, razne, cool, kao. Uz razne ove neke emisije, uz razne neke te celebrity, da postane to mega cool, sad svi oni nose neke košulje, svi su oni neki frajeri, a koliko u praksi to često nije tako. Tako da mi je ovo bilo s te strane zanimljivo i vrlo onako zanimljiv film, sad opet ima možda neke rupe, ali onako baš onako da se lepo provede ono sat i po vremena, Ralph Fiennes je fenomenalan potpuno, ali zaista se negde onako nadovezuje jer je sličan koncept, jako bogati ljudi koji su negde onako izolovani i dešavaju se neke varedne okolnosti i kako se ko sad postavlja i šta ti vredi tvoje bogatstvo i tvoje kontakti ako si ti sad tu na nekom maltene pustom ostrvu sa nekim psihopatom. Dakle, da, ovaj je nominovan Ruben za kao od reditelja. Ja navijam za njega. Iako mi je krivo odmah da kažem, zato što se Zlatko Burić nije našao kao nominacija za Oscara za Best Supporting Role. A čekaj, taj film nominovan za najboljeg reditelja i za najbolji film van engleskog govornog područja? E, ne, mislim da nije stvari, u toj kategoriji. Stvari, tu dosta ima engleskog zapravo sad. Pa da, on je ceo na engleskom. A, nije baš, je li ceo? Nije baš pa ceo. Da. Mislim da nije ceo, pa ne priča na engleskom ovid. Priča bre. Ostanite uz ovaj kanal. Priča bre, priča. Ovi momak i devojka na dejtu u Šveđani. Dok otkrijemo, ja da li je ovaj film na engleskom? Ne znam. Ti si možda gledala on sinhronizovanu verziju. Da, ne, nisam. A dobro, idemo dalje, idemo dalje. Ajde, ja neću sad drugi film, možda ću se nadovežem posle vas da ne dužim. Ajde, moramo da bude kompaktno sve lepo. Ajmo dalje. Hoćemo u krug, hoću ja. Ajde. Pa evo ovako, ja sam pogledao, imam dve preporuke i jednu antipreporuku. Od ovih preporuka možda neću sad da budem, ne znam nija koliko, neću da otkrijem bog zna šta novo, pošto taj film već neko vreme ovaj, na Netflixu, ali možda je neko kao i ja, meni je taj film iskakao na Netflixu neko vreme već i ja nikako da kliknem jer mi je delovao glupo onaj njihov thumbnail i kao sam bio u fazonu ovo možda nije za mene. Međutim, super je film, a odgledao sam ga nakon što je izašao drugi deo. Prvi film se zove Knives Out. Ovo je drugi... slagalica kad pogađaš, kao ima drugi deo. E, pa prvi deo. O pogađanju se i radi, zato što su oba filma misterije. Znači, prvi film je Knives Out, drugi film je Glass Onion i igra ovaj Daniel Craig. Dobro. I u jednom i u drugom, on je jedina poveznica. Sad sam shvatio da sam gledao Glass Onion. E, sad kad pričate o ovim filmovima koji ste pomenuli, ima dosta sličnosti jer dosta ima kritike tog kako bih rekao sada klasnog društva, jeli, neki klasnih su, razlika. Neki su bogataši, neki i nisu. Ali oba filma su postavljeni kao otprilike Hercule Poirot, gospođica Marple, taj neki Agatha Christie moment, da ti od početka kao vidiš da je u pitanju neka misterija ili je neko ubijen ili ne da, znam nija šta. Krimi misterija, da. Krimi misterija. I imaš detektiva, Daniela Craiga, koji treba da otkrije jeli, kao šta se sve tu izdešavalo. Međutim, napravljen je twist, znači nije klasičan Poirot, gde sad ti kao kod Poirota ti već znaš da će na kraju on sve da ih okupi u jednu prostoriju i da kaže kao svi ste ga ubili, mislim, ili ne znam nija šta Poirot već uradi. Ovde imaš dost, ima i toga, ali nije na tome naglasak. Naglasak je sve vreme na toj kritici, otprilike, i satiri, i... vidiš kakvi su likovi, a svaki lik je za sebe opet predstavlja neki stereotip tog klasnog društva. Naročito u drugom delu koji je otišao potpuno u taj Glass Onion, otišao je potpuno u neke bizarnosti. Prvi deo super, da drugi deo nije dovoljno. Meni je drugi deo još bolji, moram super, da kažem. Ja nisam gledao ni jedan, ali pogledat ću. Različiti su, možda su ljudi očekivali da bude potpuno isto, kako bih rekao, ista vrsta misterije. Zato što je drugi deo je... jeste misterija, ali ga je totalno odveo u, da ne pričam sad kakve krajnosti i cela ta
konstrukcija, uvek postoji konstrukcija u tim filmovima, da ti nema šanse da pogodiš. Zato što postoje neki delovi koje ne znaš i na kraju ti Poro otkrije, a je, to si video, poveže, sam, da. Video sam kanap neki da nosi, ne znam nija kakav oko ruke, a to je znak toga. To, gledalac nema šanse to da, da otkrije, a ovde je to dovedeno namerno, ja mislim, do ne znam nija kakvih granica, baš upravo da malo i satirizuje i taj i taj pa žanr, jeste, da. I taj žanr. Tako da to mi se svidjelo. Ja generalno i volim te, volim i Poirota, volim i sve te Agate Christie, Sherlock i Holmesa i te misterije, a ovo mi je naročito nekako bilo zanimljivo da vidim neku izobličenu verziju svega toga, plus Daniel Craig igra, koji je Britanac, jeli, igra južnjačkog gej detektiva. Znači, da, potpuno ali, je... Da, ja potpuno... se treba kažem da, kod njega, mislim, njegov lik je takav da ti u fazonu, mislim, ti filmu jeste kao ono omaž Poirot i tim stvarima, vidiš ono očigledno da je omaž, a sa druge strane imaš i taj neki autor ironijski otklon gde ovaj Daniel Craig baš deluje kao... karikatura na momente, znaš. A pogotovo kao što njega znamo kao James Bonda, pa je onda ima taj prenaglašeni akcenat, još kao način na koji on govori, na primjer, je isto prenaglašen i tako malo iskarikiran i ti si u fazonu, kao da se na momente, kao da se zajebava, tako ti deluje ono. I ovaj, tu je malo onako čudno, tako, ali meni je to nekako dodatni kvalitet u odnosu na kao te klasične filmove i serije tog tipa. U isto vreme i omaž i parodija, što je super. Strava. Mislim, jako je teško to ovaj, izvesti, a da ne isklizneš, da ispadne ono neka sprdnja od svega toga. A ovdje su uspjeli to da iznivelišu da bude dobro. Plus, naročito u ovom Glass Onionu, znači imaš satiru na račun influencera, imaš satiru na račun milijardera. Ja mislim da je ovaj lik otprilike neka mešavina Elona Muska, Billa Gatesa, svih tih, kako bih rekao, tech entrepreneur, taj glavni negativac, ajde tako da kažemo. To su moje preporuke. Imam jednu antipreporuku, koju ćete posle ili sad? Ajde, u drugom krugu. Ajde. Ja što se tiče filmova imam samo jedan krug, pošto bukvalno sam sve vreme gledao neke serije, film sam pogledao ono iz neke nostalgije da vidim kao na šta liči. I... Rambo 3. Ne, ali tu je negde, Top Gun Maverick, to sam gledao. Gledao sam ga prošlog meseca. To sam najzad pogledao kao više iz neke nostalgije da vidim na šta liči i to je onako, mislim, ako ste voleli ono Top Guna nekad, kao i ovo će vam biti prijatno iskustvo za gledanje, jer je baš onako kao nije sad ni, ne znam kako bih ga nazvao, najbolji neki izraz koji mi pada na pamet je omaž loženju. Jer kao taj film je ono loženje ono na maks i to kao, znaš, taj mačo neki ceo fazon. Ali Tom Cruise koji se nije promenio 35 godina, ona je stvarno posebna priča. Mi gledamo film i sve vreme se pitamo šta on radi sa sobom, da li su to neki botoksi, neke operacije, šta čovjek radi sa sobom, jer on... Crkva je čudo. On se nije promenio apsolutno, kao gledaš ga, čak ne deluje... Ja sam na Google gledao porođenje fotografije iz prvog dela drugog i ti na momente malo ne znaš koji je skog filma. Da, deluje ti mlađe sad, bukvalno. Meni deluje kao mlađe u nekim, u toj ulozi sad, nego u nekim filmovima koje je radio pre tipa 10 godina. Tako da je ovde isto imaš tu baš onako klasičnu postavu gde njega pokušavaju da kao penzionišu, on neće da se penzioniše jer jel, to je njegov život, letenje i sve to. Onda tu ulazi neka nova ekipa koju on treba da obuči, on je naravno svojeglav pa kao malo tera ono... Ne, svaki kliše, svaki korak po korak je ispoštovan, ono dramski. Svaki kliše i bukvalno možeš već i da predvidiš kad će da uleti romantični deo, kad će da bude drama, kad će da ga zakomplikuju nekim novim ono kao pod zapletom, sve ti je negde ono kao predvidljivo, prilično, ali mislim da su i oni malo išli na tu varijantu da ti to gledaš iz neke nostalgije i da prosto ti naprave takav feeling da te podsete na original i plus da... Plus su vjerovatno nabuđili nostalgiju na maksimum. Jesu, naravno, jest, da. I misli... akcije i to letenje, stvarno super to izgleda. I sve to izgleda super, ali, da, mislim, baš jako mi je moćno. Zanimljivo kako su vešto izbjegli da kažu s kim oni ratuju. Znači, jeste, da. Neka zemlja ugrožava, tu i NATO će da interveniše i sad ti između redova kapiraš da je to Rusija, ali nigde ne kažu da je Rusija. Nigde se i... ne kaže, da, kao on... to je... Kako su to... Ja, pa, onako su malkice čudno to zvuči. Znači, nebitno, neka zemlja. Da, moramo da istemo na neprijatelje sutra.
zapravo neprijatelji u pitanju, da. NATO će da intervenstira neprijatelje. A neprijatelje na ćirilici. Super je što su diskretni. Nije, ništa, nema neprijatelje. Ne, oni čak u jednom trenutku, ne znam, ne mogu sad tačno se setim da li su pomenuli, čak u jednom trenutku ima kao kada oni prave neku akciju, što su otišli jel tamo da obave tu akciju, onda su naravno tu nešto zakomplikovalo i treba da se izvuku odatle. I oni sad dolaze do nekog aviona, neke starudije, sad ne mogu samo da se setim da li su to rekli marku aviona, neku mislim zastarelu. Da F-nek, mislim neke američke. Ne sjećam se to, da li su pomenuli on tipa stari sovjetski avion ne, ili nije, tako nije, nešto. Nije, mislim da je... mislim da je baš američki avion, tako se totalno se prave ludi. Da, total... Nekoga neprijatelja. A, dobro, iz američke perspektive svaka zemlja može bude neprijatelj. Potencijalni neprijatelj. Pa u suštini, tako da, kao da, vi popunite prazninu, kao možda je baš vaša zemlja. Da, na kraju nije ni bitno u suštini, ali jer je naglasak jel, na tom celom loženju i kao na hrabrim američkim pilotima koji je obavljaju akciju, tako da kao nije apsolutno sad nikakva neka ono duboka poruka i ne znam šta, bukvalno je ono to dva momenta ili nostalgija ili kao sviđa ti se da gledaš neku takvu akciju gde možda odgledaš ono sa pola mozga film i to je to. Mene je samo zanimljivo, gledao sam kritike i ocene i ovaj film ima ludilo ocene i kritike, a prvi deo ne toliko i onda mi samo nije jasno što je prvi deo onako, ovaj bolji, on je bukvalno isti kao prvi deo, znači čitav razvoj, čitav ono put od tačke A do tačke B potpuno maltene isti u prvom i drugom delu. Možda samo više glasali za drugi. Ma ne, moguće, nego bi bilo smešer kao nekako... Možda malo ima veze sa smenom generacija koja se desila umeđu vremenu. Možda su jednostavno se mladi sad zakačili za film, za ovaj novi deo, jer su ga naleteli su na njega i gledali ga, pa će možda sad da otkriju prvi da pogledaju njega. Ali da, mislim, to je isto ono, čudan moment što kao kad gledaš ocene, stvarno u fazonu si čekaj kao kako ovo je sad prvi deo, ovo je remake. Nije baš toliko remake delo, ono su na prvi, bukvalno su isti. Isti su, ko je volao prvi voleći i drugi, tako kome je. Se prvi nije dopao, neće ni drugi. To je kraj diskusije. To je cela filozofija, ali da, ovo sad ima veće ocene. Ali dobro, to je okej kada neko napravi drugi deo nakon 30-ak godina i više od 30 godina, da se ljudi ne razočaraju. Super je što on stvarno mislim da se niko nije razočarao. To je možda najviše što možeš da očekuješ kad imaš neku takvu akciju sa filmom, serijom i ostalo. Mislim, bilo isto kao priča ono kad su prijatelji imali ono reunion. Pa kao šta će da se desi sa tim i to je ono kao prošlo relativno okej, kao neki su bili razočarani, ali čini mi se da na kraju više bilo oni koji su bili u fazonu okej, ovo nije toliko loše. I sad je ono, mislim, možda koliko sam vidio u posljednje vreme kad su takve akcije u pitanju, vidim sad da su jako dobre reakcije na ovaj Death 70s show. Sad Death 90s show. To su napravili i ja sam pogledao ono bukvalno celu prvu sezonu, izbinđao jedan dan i to je onako simpatično. A izašla je cela serija nova. Cela sezona prva. Ja sam videla samo trailer. U leto si sad menjaš temu. Još smo na filmovima. Ne, samo ću da kažem ovo da tu vidim da su ljudi čak onako prilično dobro prihvatili nešto što isto to kao ili remake ili neki sequel ili kako da ga nazovem, tako da češće se desi da se ljudi razočaraju, mislim, to smo imali 100 puta mnogo primjer. Puta, da, ja moram kažem da sam ja dosta emotivno vezan za prvi deo Top Gunnera i to, ako se ne varam, prvi je film koji sam gledao u bioskopu. Dobro, to je onda baš emotivan godina. Moment. Da, tako da imam, ne znam da li je bio taj ili View to Kill, on je James Bond, neki od ta dva je bio prvi ja u svakom slučaju. Ja sam to gledao na ekskurzijskom bioskopu na Tari. Znači isto sam, koliko sam mogao da imam, jedno 9 ili 10 godina, koje je to godina? Mislim, to je bilo čak i ranije, da su to bile, možda si bio i mlađi, ali... Nema veze, da. U svakom slučaju, ja ga nisam gledao od tad, ne sećam se ničega iz Top Gana, jer i tad kad sam gledao, oko mene je bila gomila dece i ja nisam mogao da pratim. A ti si želeo da branio ili da ćeš obriđena? Molim vas, tiše, pratim fabulu. Deco, tiše. Ne, bukvalno niko nije gledao film, nevjerovatno. Ovoj narativ se ne može ispratiti zbog pa da, vas. Ali, pritom je baš film ložana za decu, nisu pustili Tarkovskog. Ali drugačije je kad si na ekskurziji, znaš. I onda je kao na ekskurziji ne interesuje te baš kao pusti neku film, kao imam preča posla. Ja mislim, ako malo bolje razmislim, mislim da prvi film koga se sećam iz bioskopa je tipa Ljudi u crnom. U, ti si baš mnogo mlađi. Da. Baš mnogo mlađi, da. Gledam u srednjoj školi, da u bioskopu. Da. Ali dobro. Reci. Tvoj drugi film. Ne, tvoj film prvi, ajde, ja ne možemo da... Ja sam htjela da se zadržimo na Tomu Cruise-u. Ne znam da li ste primetili da je on jedina preostala akciona zvezda.
E, to zapravo nisi u pravu. Kad dođemo do serije, ne, da ćemo te razoveriti. Dobro, dobro. Ali samo da kažem, izvini, ne znam da li ste gledali Mission Impossible 6 delova ili 7, koliko ih ima. Kad je izašao poslednji? Poslednji... Ja sam poslednje dva... nisam znao da postoje. Vidim da ga sad guraju ono na naslovnoj strani, tipa HBO ili Netflixa, nisam siguran gde, a ne znam je li to neki baš novi film, novi, jer sam potpuno izgubio ono kao... Ja poslednje što znam to, ono kad bi mu dete nestalo u bazenu. Ne, meni se sve pomešalo, moram da kažem. Kada je vadi ali... oči, je li to Mission Impossible? Ne, to je Minority Report. Yes. Yes. To je Minority... E, i tu je isto on akciona zvezda. Znači, to sam teo da pričam. Akciona zvezda u tome, Edge of Tomorrow, Jack Reacher. Znači, i on svuda, u svakom filmu... Svugde je isti ili svugde je dobro? Svuda je isti i ja mislim da deo te nostalgije, da su ljudi, da je Tom Cruise hodajuća nostalgija. Ne znam kako da kažem. Pa pogotovo što da, što je isti i onda nekako se ti delo da smo i dalje 87. Da, godine. Da, i bit će veliki, kako bih rekao, šok za sve kad se on u jednom trenutku raspadne. Neće se raspasti, Viktore. On je kao Mora Keanu Reeves, brate, ne raspada se. Ne, on neće da ostari, ali moguće da će da se raspadne. Ono je neodrživo je. Znaš ko, on ima sad već 80 godina. Koliko ima godina? Ne znam, lupa. Ali vidiš, što je zanimljivo, kako recimo Liam Neeson je veći akcioni junak sad ono, u nekim, ne znam, 60-im godinama jest, nego što je bio u 30-im, 40-im. Jeste, tako da postoji ta tendencija da, da ljudi vole gledati neke opasne matorce koji tu... Jeste, ja više volim da. Liam Neesona da gledam kao nekog ono... top lika u nekom romantikom. Ja iz principa to više ne mogu gledati. Ja posle Takena, on je za mene najveći akcent. To je kraj priča. Da, mislim da me neko otme, stvarno bi prevolao da me Liam Neeson spašava nego Mića, mislim, jer Mića bi volim ga najviše na svetu, mislim, otac mi je, ali sigurno bi se pasio stvari, ali vola bi da Liam Neeson bude tu da mu pomogne. Čisto da mu pomogne, jer moj tata nije toliko fizički ono trenutno. On bi te tražio preko Twittera. Normalno. Please, vrte drugari ako je rekao, da, pa dobro, ali to bi isto bio zanimljiv akcijni film, da neko preko Twittera traži ćerku koju je neko kidnapovao. E, ljudi kao, I'm please, vrte. Nemoj da vam jebe mamicu, vratite mi ćerku, mi samo pretio i psovo. Kod tih akcijnih likova samo ne znam, na primjer, da li su sad neke možda novije generacije uzele, recimo, Jasona Stathama kao svog akcijnog heroja, jer ja, recimo, njega nikad nisam posle dve čađeve dvocevke tih filmova, nikad ga nisam prihvatio kao akcijnog heroja. Ako nisi, pa šta je drugo? Nije dramski glumac, sigurno. A da, ali nekako mi je, znaš, ono, ti filmovi su mi potpuno van svake konkurencije, kao te uloge u tim filmovima su mi apsolutno, ne mogu da ih povežem sa onim što je kasnije radio, tipa Transporter i to. I uopšte ga ne posmatram na taj način, nego je kao tu neki cool lik iz dve čađeve dvocevke i ovih gde je već glumio još par tih filmova. Da, jasno. I meni je tu prestalo, razumeš, iako sam gledao te neke filmove kasnije, ali ne znam sad koliko ljudi njega, na primjer, percipiraju kao akcijnog heroja. Ja pa mislim kao... da ga samo tako i percipiraju. Verovatno, da. On čak i u dve čađave dvocevke, iako nema ni jednu akcijnu scenu, sve vreme deluje kao da je akcijon. Da, deluje da je najzebaniji u toj ekipi. Onako bude neko tuče, on će se prvi pobije. Ima takvu facu jednostavno, to je, ne možeš onu facu da jeste, da, ali znaš, u dve čađeve dvocevke, mislim, on je samo tu deo te ekipe i realno oni su neki outsider idioti, razumeš, koji ono prave sranje i izvuku se nekom srećom iz toga. Tako da, opet spoiluješ film. Da. Ali, okej, samo da se, izvini, samo da se vratimo na Toma Cruza. Tom Cruise je impresivniji zato što je on, M je mali, M ima tu baby face, dečačku facu već 100 godina, M je nekako sav, ne znam nije kako bih rekao, dežmekast. Deka sa baby face-om. Da, i akcion je junak. Znači, to mi je fascinant. Ništa to ne ide. Ja više, molim vas, ja glasam za Keanu Reevesa. Nek se vrati to ime na sto. Njemu je lako jer on je malo viši i nekako, mada i on bangav onako kao... Ali slatko bangav. Da, jeste, slažem se, da. I nekako Tom Cruise je suviše perfektan i bio je perfektan u 87. godine i 2023. je i dalje perfektan. Zar nije čudno? On je u jednom trenutku čak zbog ove Scientologije malo bio onako u nemilosti, nisu ga ljudi gotivili. Sad ja mislim da je on najveća zvezda u ubedljivo, ne samo akciona. Stvarno? Pa tako mi se čini. Pa nema film koji je promašaj malo. Nema, svi filmovi Toma Cruza su odlični filmovi.
Pa zbog sekte. Ja ga jako volim u onom filmu koji uopšte nije akcija, nije onaj, se beše film zove Magnolia, kad on glumi onog life coacha koji... To je sjajan film, da. Ima motivacijni govor za muškarce, respect your cock, i onda objašnjava kako treba da muvaš ribe. Onako, baš je kao neka društvena dinamika, ali pre 20 godina. Tu je super i super i Tropic Thunder. A čekaj, on već igra u Vanilla Sky sa Penelope. Jeste, eto vidiš, nema lošeg filma. Pa dobro, i Širom zatvorenih oči. Da, da, da. Jeste, dobri glumac. Ima dobrih filmova. To samo smo to teli da ovaj... Da malo pojasnimo. Idemo, ajde ti, ajde ti. Pojasnimo da je Tom Cruise super. Da, ako niste tada, šta ste naučili u ovom podcastu? Da je Tom Cruise baš okej glumac. Ali kad se bude raspao, biće trauma za sve nas. To hoću da kažem. Ali mi ćemo se pre raspasti nego on, ja mislim, to je problem. Možda je to tako. Možda će nas naživiti. Čekajte, možda neće da se raspadne. Gledajte lepo Brenu, mislim, on isto kao Tom Cruise, ta faca prosto postoji. I za nju se plašim isto. To je neodrživo je, ljudi. Znači, ona samo oni samo postoje i jednog dana samo... Ali, ne, a lepa Brena nije ista kao 80-ih. Tom Cruise je isti. Ne, i lepa Brena je ista. Lepa Brena se ne bi složila. Ona je čak i istija. Nego ma dobro, lepa Brena je druga kategorija. Ona ima, brate, stavi Tom Cruise u onu čarapu da ga tresi. I da ga izvrti ga. Ajmo sada da vidimo ja šta je. Ja sam pre nekoliko dana, s tom se baš tog dana dopisivo, pogledao jedan od najčudnijih filmova koji sam ikad gledao. Bolesnik, znači što prije sve da gledam. Ali ja mislim ćeš ga ti pogledati, jer je to film... Pa kad si mi prodao priču... Kao što se zove Bones and All. I to je radio, sad moram pročitati kako se zove, Luca Guadagnino je reditelj, ali on je, možda vam njegov ime ne govori previše, ali on je radio ovaj film... Call Me By Your Name. Call Me By Your Name, Stao mi mozak. Dakle, ne znam, ste gledali taj film. Mnogo lep film, Call Me By Your Name. I soundtrack iz tog filma je isto predivan. Tu glumi ovaj Timothy Chalamet, koji je glavni glumac u tom filmu, koji je glavni glumac i u ovom filmu. I taj Call Me By Your Name je jedan ovako, meni taj film nije toliko prijao, malo mi je dosadan, ali je jako onako lepa ta estetika, dešava se 80. godina u Italiji, zapravo govori o tom klincu koji otkriva da je gej, koji se zaljubljuje u nekog zgodnog Amerikanca koji tu dolazi i kod njih da živi. I ima taj neki vibe 80-ih i tako to, neke divne estetike, mada je meni malo spor taj film. E sad, ovaj film, Bones and All, je... Onako kažu, u startu je neka lepa ljubavna priča koja se dešava takođe 80-ih i ljubav između momka i devojke koji baš onako divne na ljubav, ali jedan mali twist je u tome što su i on i ona ljudožderi. Ali što je... Ali Viktor, kako te pažljivo gleda i onda... Aha. Oba su jako lepi, jako mladi. A ko igra tu devojku? Ne znam njeno ime. A nije, mislila sam da igra ova, ali ne, to oni su u Dini. Kao oni su se upoznali preko ljudožderstva ili... Na četu, da. Oni imaju, ne, oni... Neka starici. U startu polazi od toga, kao što recimo u Highlanderu polaziš od premise da postoje neki gorštaci koji su među nama, tako ti u ovom filmu negde... Prosto ljudožderi, da. Shvatiš da na planeti postoje ono jedan jako, jako, jako mali procenat ljudoždera. I da to u principu niko ne kapira sa oni ljudožderi i to nije neka vest, ono, nego tako tu i tamo neko bude ubijen, neko čije telo nestane, njega neko pojede i da postoje ti ljudi koji zapravo mogu da ono namirišu jedan drugog. A, okej, okay. Imaju... pa taj deo mi nije bio jasan, gde su se našli, jel imaju neko... Oni se našli nego su se namirisali. Oni su se, da, namirisali, ti otprilike vremenom... Imaju radar. Imaš radar, ono, kao što imaš oni gejdar, imaš i taj neki kanibal dar, da ti zapravo provališ, a oni tamo ljudožder, vidim po njemu. Dobro, dobro. Tako da je to jako neki čudan spoj. Gde... Gejdar, poludeći, izvini. Pa jeste, da. Pa jeste. Imaš radar za drugog ljudoždere. Da, tako da ovde imaš taj neki moment da je ceo film divna fotografija, divna muzika, neka muzika 80-ih, neka, osim tih nekih pesama, tipa ima neka scena gde slušaju Kiss, Lick It Up, i tako te neke pesme iz 80-ih, što je opet vrlo popularno sad u nekim serijama, ja se vraćamo na muziku 80-ih. Ovde imaš taj neki instrumental na gitari koji je tako divan, romantičan i oni su tako zaljubljeni i takve neke divne scene preseću scene kad oni ono kidaju zubima živo meso s nekog čoveka. Ali baš su ono znači životinje, nije da... Životinje su bukvalno. Kao stave u rernu, kao civilizovani. Ne, nisu eleganti. Nisu gospode. Bukvalno životinje. Znači ona kaže gladna sam i idemo da ubijemo nekog da ga pojedemo. Oni su vukodlaci. Jeste, tako da je to nevjerovatan miks tih scena iz neke najlepše romantike skaču potpuni horor, gde vidiš neke baš hardcore scene da oni kidaju čoveku vrati, oni svi su potpuno krvavi i onda opet sledeća scena, oni putuju i to je nakon on the road movie, oni tako stalno idu negde i na putu tako imaju neko divno romantične trenutke, tako da kad ali se taj postoji neka priča, kako bih rekao, ili je to priča samo... je o njima, o tome kako se oni našli, oni su oboje kao negde ono sami jer su kao odbačeni pazi da ih ne uhvate, jel?
Jel to? Pazi da, pazi da ih ne uhvate, ali toliko je nekad ta njihova glad velika da ti ne možeš budeš mnogo racionalan. Jel ta to da. Metafora za nešto to ima, ili ne? Da. Ako je metafora, nek nam neko objasni zašto je metafora, ali je to je jedan od retkih filmova kojeg ja kad sam završio, bio sam u fazonu, ovo, ja ne znam šta da mislim, kao s jedne strane je sjajan film, s druge strane je potpuno lud film, ali jedan od onih filmova koje znam da neću nikad zaboraviti. Znači, ovo nije onaj film, pošto ja x puta kad pogledam neku akciju, neki thriller, no ono, nemam pojma, posle pola godine ni da sam gledao ni šta se dešavalo, ovog filma ću se i za 20 godina sećati definitivno. Tako da negde, ono, pogledajte ga, ali u startu ono se pripremite da ćete na momente imati, mislim, nisam nikad vidio spoj toliko lepog ljubavnog filma i takvog brutalnog horora. Nekako Only Lovers Left Alive, probaj to. Ja nisam gledao, moguće, moguće. Da, to moguće. Ima malo paralelu sa jednom serijom koju ću pomenem kasnije. Meni je, ja tebe kad slušam kako pričaš, ja bukvalno se sećam istog objašnjenja koje sam imala za film Da li ste vidjeli ovu ženu. Čija sam sve vreme bila u fazonu, čekajte ljudi, se meni ovo sviđa. Sam je u fuzonu da ništa da ne kapiram i da mi je ovo užasno. I sve vreme tako, ali definitivno ovde da nećeš nema da... Nema šta da ne kapiraš, samo je pitanje da li tebi prije da li takav radi, film, te da, li radi, te, da, da. Da li te radi ili te čudno radi. Ali definitivno da nećeš da ga zaboraviš. Neću ga zaboraviti, definitivno. E, dobro. Hoćeš sad da ti daš antipreporuku? Ja bih da pređemo na serije. Udavili evo, smo s njemu. Evo, brzo ću. Imati još jedan film, čini mi se. Ma nema veze, bo sad ću ga za antipreporuka The Northman. The Northman, Severnik. E, da, to sam vidio, ali nisam gledao. Nemoj ni da gledaš. Ja sam gledao u bioskopu i više sam očekivao. Pa, a, šta je da, beše to? Trailer do jaja. Trailer si u fazonu, ovo je možda najbolji film. A ko beše tu igra, to mi poznati. Oni igra... Šveđanin, oni lepi što glumio. Sin od starijeg Skarsgårda. Alex Skarsgård. Jel on igra nekog kao vikinga nešto? Da, da, da. Koji se nabildo s taj film koji deluje najzajebaniji lik na svijetu. Da, da, jako sve okej. Mislim, lepo izgleda. Glumi onako. Nebitno, uglavnom radnja, priča, nula. Znači, sve vreme nekako očekuješ da neki ti twistovi budu veći, međutim, oni su samo kao da su hteli da nabacaju sve moguće iz nordijske mitologije i iz nordijske... Da, odiš u tom nekom mistikom njihovom i ti čekaš nešto, ali te malo smori kao, po kraju, u nedogledu. Kao da su hteli da naprave mešavinu fikcije i dokumentarca, otprilike kao tako su živjeli vikinzi, pa eto, i to se dešavalo. Ali nekako nije, nije, ako hoćeš da praviš dokumentarac, napravi dokumentarac, ovo ni tamo ni vamo. I onda je nabuđeno svim tim nekim efektima iz, koji bi trebalo da dočaraju sada kao metaforu prelaska u drugi svet vikinga, međutim kao vrlo je nacrtano plastično, a on sad kao nosi ga neko na, na drugi svet, mislim. Budalaštin. Ne, ali u startu ti delo da ima neki baš onako revenge moment. Njemu je kad je bio mali neki čovek ubio oca i on ono, bio je rob i on se oslobodio, ono, Ben Hur moment i kao on kad se oslobodio, sad će on da osveti oca. I to mešavina de... Konana i Ben Hura i Gladiatora. Ja kad sam gledao, super deluje efekti, super je kamera, kadrovi, on deluje super. Ja sam se bio na loži, ja sam otišao u bioskop. On, i kao gledam i... Te, tebi je isto bilo? Pa, kao da je trebalo bude pola sata kraći. Mislim, nije mi toliko a priori loš koliko mi smo na momente malo izgubili. Vidio sam kako ja ljudi ko mene pale mobilne, proveravaju društvene mreže. Da, vidio da ne pratiš to. Definitivno ono. Ja mislim da je, su napravili trailer mnogo bolji nego što, nego što je film. Što pa, je dobro, super. Što je ma da super, su samo skratili pola sata, možda bi bilo efektnije. Ne znam, ne verujem. U svakom slučaju, ako se ne slažete sa mnom, dajte u komentarima pa da, da možda ukrstimo neka, neke mačeve ovaj vikinški. A ovaj čovjek zna vikinške jezike. Pa dobro, ne znam vikinški jezik, ali znam ove moderne, ove koje nemaju veze s vikinškim. Dobro, drago mi je zbog tebe. Idemo dalje. Ajmo. Prelazimo na serije. Ajmo serije. A sad si mi baš zaintrigirala koji je tvoj drugi film, ali ajde. Hajde, posvećemo ga sa sledeći put, pa sat i po vremena pričamo film. Gledat ćeš još nešto umeđu vremenu. Pa gledat ću, ali evo, sačuvat ću ovaj sigurno. Koje serije? Serije, ko počinje? Ja. Ajde. Ako idemo ovako, da. Kazaka na satu. Ajde. Ovaj, dobro, ja sam gledao svašta od serije u posljednje vreme. Ovaj, možemo da krenemo od jedne koje je gledao i Marko, pa čisto malo da prodiskutujemo. Gledali smo Tulsa King. Prvu sezonu. Ko je ludilo i koliko je to dobra serija? To je serija znači, u kojoj... preporuk. Bukvalno prvi put u životu čujem. To je inače prva serija u kojoj Sylvester Stallone glumi. Opa! A apropo ovog što je rekao Viktor, je Tom Cruise jedina kao akciona zvezda koji dalje postoji. Ne! Spavaš li mirno? Ne. Aha, je li to akciona serija?
I da i ne. Da, mislim više onako ima i akcije nešto, ali ajde da kažemo da je dramska i ima pritom dosta i ovaj, tih nekih duhovitih momenata. Jako je dobro napisana, meni je to prvo... Stallone je dramski glumac, Tom Cruise akcioni, molim lepo. Nije, zato što i Tom Cruise glumi... Nećemo da svađamo sad o Tom Cruise, pošto ja da pričam. Uglavnom... Stallone, koji glumi Manfredija mafijaša, izlazi posle 25 godina iz zatvora i dolazi, on je kao u Njujorku, međutim ta njegova mafija dođu i kažu, e druže, kao ovaj, malo se promenilo vreme ovde napolju, ovde u Njujorku više nema mesta za tebe, jebi ga, imaš drugo novo radno mesto. Ali pritom je on u zatvoru 25 godina jer je preuzeo na sebe krivicu za neko ubistvo, što je nije tako on je, bio kriv, nego je on bukvalno štitio te, tu porodicu. Mm-hmm. I... Jeste, da, i oni mu se oduže tako što ga šutnu, kažu ideš ovaj u Tulsu da ovaj tamo... Mafijaš. Mafijaš ili šta god. Mafijašiš. Ne, oni čak nisu imali ni plan za njega. Oni su njemu rekli samo mi ćemo da ti platimo, idi živi tamo. I kao šta ćeš ti tamo da radiš, manje više ih se nije ticalo. Ono. Okay. U tom su fazonu bili. I on, naravno, prvo je u fazonu ljudi, gde me šaljete, ono, šta ću tamo, šta da radim tamo. Međutim, kao okej, okay, video da mora da ode i on odlazi tamo. I ovaj, znači, jedna od prvih ono stvari koje uradi tamo, saznaje da je ono kao u toj državi, ja sam ne znam, to je Oklahoma, jel? Mm-hmm. U Oklahoma je kao ovi šopovi gde se prodaje marihuana su legalni. Da, pritom jako je zanimljivo to što on izlazi iz zatvora nakon 25 godina, imaš taj komičan moment ima što, da se suočava sa mobilnim telefonima. Šta je sve propustio? Šta je Uber, šta su aplikacije, legalna marihuana i ne može da shvati neke stvari odmah. Da, prva stvar koju uradi ovaj, je da uđe u taj jedan od tih šopova i odmah ih izreketira u fazonu od sad mi dajete 20% da vas štiti. Taj šop glumi vlasnika tog šopa, ovaj lik što glumi u Silicon Valley. Jeste, glumi Gilfaila. Nemoj da zezaš! Isti je potpuno taj lik. Potpuno je isti i potpuno isto nenormalna uloga. Da, i... neki nadovani tu lik, onako potpuno flegma koji tu ima neke velike pare i to drži neki taj šop i kao nikad nima problema ni sa kim, jer je to mesto, ono, Bog je zaboravio na to mesto i dolazi Stallone koji deluje zebanije nego ikad. On pritom, to treba isto da naglasimo, on ima 75 godina i u stvarnom životu i u toj seriji. Da, matori. I izgleda malte ne bolje nego ikad. Mislim, ja stvarno... Bolje nego Tom Cruise. Bolje nego što je on izgledao ranije, ne bolje okay. od svih frajera na svijetu. Ne, markantan, baš je markantan. Markantan. Ali se provalio po mom tonu da je to bila šala. Jako je lepa šala. Hvala u svakom ti. Slučaju, ja sam bio fasciniran koliko njemu leži ta uloga. Ja mislim da njemu od Rokija nijedna uloga toliko nije ležala. Dakle, ti kad ga gledaš... Odlično je, stvarno, da. Pritom, stvarno, nije on ne znam kakav vrhunski glumac, ali toliko je cela serija rađena za njega i toliko on to nosi. On to nevjerovatno. Pritom, prve dve epizode imaju taj malo vibe akcijone komedije, malo imaju onih šmek kao posljednjeg skauta, Kiss Kiss Bang Bang, malo ima taj neki faza. One-linery nešto. Pa da, vrlo duhovito, on tu reketira, on je zajeban, ali sve vreme tu nekako jako duhovito. Da, prve dve epizode još nisu počele da se dešavaju prava sranja, da, zapravo. Kako odmiče serije, sve manje komedije, sve više ozbiljna priča, jest. I dramski i akcijono, vidiš da se tu dešavaju ozbiljne neke situacije. Ali... I tu kreću neke emotivne priče, on sreće svoju ćerku nakon 20 godina i mislim... Pa rešava odnose sa njom i da, to da ne pričam dalje, ali meni je to, kad je došao prvi put u taj shop, meni je to ono, verovatno jedna od boljih scena u seriji, gde kao oni tamo, likovi sede, svi su neki hipsteri raspali otprilike, znači jedan sa dredovima, ova neka navarena devojka ono, gotik fazonu, ovaj Gilfoil koji nema pojma ni u čemu, i neki lik malo krupniji, onako debeo, i koji je kao tu šatro neko obezbeđenje ili šta god, ovaj, a zapravo, znaš, ne zna da se snađe ni u jednoj situaciji kao vezano i za bilo kakvo obezbeđivanje, jer njima se ništa tu ne dešava nikad, što je kao problem. I prva stvar koju, mislim, ovaj uđe i ne znam čime ga beše gađao u facu i on je svesti go iz prve i kao, otprilike ja preuzimam ovo. Znaš, totalno nespremni za bilo šta u tom šopu. Ali super mi je moment, ovaj, jako je dobra fora. Čisto ljudi malo steknu utisak kad ulaze, ovaj, pošto se oni dosta zezaju i sa ovim nekim, kako se zove, woke trendovima.
I jedna od fora koje su bacili baš u tom šopu sa marihuanom je kad ulazi ovaj Manfredi je odmah tu uposlio nekog crnca taksistu, prvi taksista kojeg je video, uposlio ga je da bude njegov vozač i to je jedan onako simpatični ovaj lik crnac, inače i ovaj sa tim nekim klasičnim foricama i to, i on ulazi u ovaj šop nakon svega toga, nakon što ih je ovaj izreketirao i, ovaj, i kaže ovom liku što prodaje tu marihuanu, kaže, znaš šta, druže, ti dredovi ti nešto više nisu u modi, kao mogu bi malo promeniš frizuru da nabaciš nešto drugo. I onda gleda, a inače vidim baš dosta kulturne apropriacije ovde kod vas. Znaš kao, proziva ga za to. Tako da ima tih momenata koji su u fazonu, brate, ono, da, baš su... Baš meni je super što taj lik, Stallone je zajeban mafijaš i on tu njih u startu raketira masa njih, ali u startu je to jako dobro postavljen uz dosta humora, tebi on onda jako simpatičan, ali ti vidiš odmah, a pogotovo u kasnijim epizodama, da on koga god tu je reketira i da ga na prvi pogled izmotretira, on negde pokušava s njim da ostvari neki drugarsko-poslovni odnos i ono fazonu, ja tebe reketiram, ti mi daš 20%, ali ću ja da ti obezbedim da mi dignemo ovaj biznis na 10% veći nivo, tako da ćeš i ti biti u plusu. Tako jeste, da, korektan je mafijaš. Korektan reketaš, dakle, ono, ako neko, i to je dobar savjet za kriminalci malo uzimali ovde, i daje. Ako ih reketirate, dajte, budite okej i pomozite tom čoveku kada ga reketirate. Kao neki da, prisilni CEO. Prisilno postajemo partneri u ovom poslu, hoćemo bojica da to dignemo na mnogo veći nivo, pa će nam dugoročno gledano i biti tebi. Da, bit će svima super. Da. Čekajte ljudi, super. Što mi onda ne nađemo nekog sad našeg reketaša? To nama treba u njuzu ovde. da nađemo reketaša. Da ne čekamo mi da nas reketaš nađe, nego mi da nađemo reketaša da nam digne, evo da se dogovorimo i za 20%. To nije to. To je onda, šta je to? Veća ti motivacija ako će neko da te ubije da radiš više nego ono, ajde možda budemo produktivniji. Mora neko da dođe protiv naše volje da nas digne na viši nivo. Inače, mi sami to ne želimo. Da, pritom da, meni je jako zanimljivo, ja sam baš gledao sam danas ko je tu seriju pisao i taj čovjek, meni ništa njegovo ime nije govorilo, ali zove se Taylor Sheridan, ali zanimljivo... Ali reći ga vama, ne, da i vama ništa. Zato što je lik ima iza sebe super karijeru, on je scenarista koji je opsednut Divljim zapadom i on je pisao serije koje ima na ovom Sky Superstar, znači Yellowstone 1883. I filmove Wind River, Hell or High Water, dakle u svakom filmu i seriji ili je Divlji zapad, ono istorijski gledano, ili je sadašnjost, ali su likovi sa kaubojskim šeširima, konje, rančevi, što i ovde ima. Znači, onda, ovde, pa i Manfredi u tom stilu, taj stil ima. Ima ona žena koja ima neki ranč sa konjima, dakle imaš neki... Verovatno je odatle. Mislim. Da, tako da očigledno on njega jako loži ta neka estetika, čak i u ovoj seriji postoje ti neki, aj sad da ne otkrivamo scene, ali imaš te neke ono obračune koje deluju kao obračuni iz kaubojskih filmova, znači u baru, ovi za šanka, zased, ovi pucaju neke, baš onako dosta ima tih momenata koje podsjećaju na neke ono kao bojice, što meni simpatično, ja sam kao klinac volao takve filmove. Upa, lepo. Da, eto, to je naša prva serija. Dobro, baš koliko ćete da imate serija? Ja imam još jednu posle da pomenem, samo ili ajde, mogu sad? Ajde. Ali ako hoćeš, možeš ti sad. Ne, nisam ja nestrpljiva da pričam ja, nego gledam koliko... Ajde ti, nisi završen. Okej, druga serija koju sam htio da pomenem je serija You. I aha, to je, ona ima paralele s ovim filmom koji je Dražić gledao. Serija je otprilike kao neki Dexter vibe koji je ukršten sa onim vibe-om Očajnih domaćica. O Bože, gospode. To je serija koju nakreneš da gledaš, ne možeš da prestaneš, jer ti je trash, ali gledaš je. Nije trash. Sukob. Sukob mišljenja. Ne, to sam čitala. Ja kad sam uzela komentare u obzir, bila sam fazonu, neću. Ne, ti što više gledaš seriju, vidiš da to kao nije trash, nego samo, eto, ima taj stil naracije i onako vizuelno i kako ti pričaju priču, pa te podsjeća malo na te neke serije tipa Očajne domaćice, malo liči na to, ali zapravo kad uđeš malo dublje i gledaš seriju ja mislim, ne znam koliko su do sada izbacili sezona, 3 ili 4, zapravo vidiš da je jako dobra i ozbiljna serija. A kakav je ovaj glavni glumac? On je glumio u Gossip Girl, beš, tako? Da, on je dosta dobar i pričao je baš koliko je teško da, koliko mu je bilo teško da iznese ulogu, zato što često on nije taj koji kao tu ono do glumi govori sa ljudima, već čuješ njegove misli. Znaš, njemu je jako bilo zeznuto da kao samo odglumi te neme scene koje su posle kao presvučene ono tim tonskim ono, njegovim razmišljenjima.
To mu je bilo nezgodno, ali super se snašao, mislim, baš je ovaj dobar u svemu tome. Uglavnom, on je lik koji je kao neki knjižar, radi u knjižari, i u toj, u toj knjižari su u jednom trenutku pojavljuje neka lepa devojka koju on zapazi i ti sad zapravo ulaziš polako u tematiku i shvatiš da je on onako stoker. I posle nekog vremena shvatiš da nije samo to kao stalker opsednuti, nego je spreman i da ubije ljude i da je ubijao ljude i u prošlosti, sve to kao negde saznaš kako se razvija serija. Ali u jednom trenutku dolaziš do toga kao kako se završi, ne znam, jedna sezona, on mora tipa iz jednog grada da pobegne u drugi, dolazi do momenta kad susreće, ne znam, jednu devojku, gde će još dodatno se zakomplikuje situacija, ali zapravo ispostavi se kao da nema samo on te ubilačke ono, kao porive. I to mi ovako liči na taj moment da ovo dvoje su se našli kao ljudožderi, ovdje imaš taj moment da su se našli kao ubice, ono, da ovi zajedno kao... Baš lepe filmove serije preporučujemo ljudima. Tako je, da. Ali imaš taj moment da sve vreme kod njega ono, imaš neku borbu, ono, unutrašnju, gde on svestan je da to ne bi trebalo da radi i ne želi da radi često, ali imaš čak i momente gde on kao neko nastrada čak ni ne njegovom voljom, nego nekim nesrećnim spletom okolnosti, ali on je kriv za tu smrt. I onda ne može prosto da se ni da se izvuče iz toga sve. A to deluje kao da komično hoće. ili nije komično urađeno te situacije? To ima taj neki vibe komičnog u celoj seriji, kao, baš kao Očajne domaćice, ako ste gledali, znači to je ono fazon gde se dešavaju jezive stvari, ali sve vreme imaš taj moment kao osunčano predgrađe, neka vesela muzikica i sve to onako navlačete na jedan ono kao feeling, a zapravo ti serviraju neke strašne stvari. E, to ti ovde negde slično, taj vibe ima po tome mi, su mi slične. A recimo, serija završena ili ima se čeka neka nova sezona? Ima, ja mislim, još jedna sezona, koliko sam ispratio, je u planu, ne znam šta će posle toga da radim. Aha, posle toga će biti ende ili samo još jedna je najavljena? Ja mislim da je još jedna najavljena. E, aha, sad, da li će da nastavljaju posle toga, ja se nadam da ne, jer ovo već sad, posle tih 3-4 koliko ih ima, već sad si ti u fazonama, dobro, daj, da li je moguće, jer negde meni sve vreme smeta taj moment da kao da policija praktično kao da ne postoji i njemu nije toliki problem da ga policija otkrije, već, mislim, on jeste onako sistematičan u svemu tome i jako dobro krije tragove i sve, po čemu liči onako prilično na Dextera. Ali njemu je veći problem da li će njegov komšiluk nešto da posumnja i da sazna, nego što mu je problem policija. Tako da negde su malo već došli do te faze da si ti u fazonu, ovo je već malo preterano i ne znam šta bi radili ako snime ono još nekoliko sezona posle. Pada kvalitet kako odmiču sezonu? Za sad meni taj momenat smeta što nekako se uvek prelako izvuče svega. A čekaj, ako ja pogledam prvu sezonu, je li ono zaokružena ili ima cliffhangera pa da gledam? Ako pogledaš prvu sezonu, ona je zaokružena. Onda će pogledati prvu sezonu. Možda pogledaš prvu jer ona je onako prilično dobra i tad... još nisu i zakali sve te ono obrasce koje koriste, tako da mislim da će ti biti zanimljivo. A to je jedna od onih gde je super verovatno prošla prva sezona pa su na silu napravili drugu. A meni se na primjer to desilo sa serijom House of Cards, jel tako beš se zove? Znači ja sam obožavala tu seriju. Dobro, stvarno. To je baš otišlo skroz. Ali ono, u momentu kada sve mi je bilo super, cijela njegova borba za pozicije, bla bla bla, zajedno sa njom, do trenutka dok on ne postaje predsjednik Amerike. Evo sam bila u fazonu, ništa da se nešto posebno... Pa ne samo to, nego ko što kaže Nenad, nekako jasno mi je kako, k čemu to vodi, mislim, ali neverovatno mi je prosto. Baš je nekako izgubilo do tog trenutka sve njihove igre, sve spletke. To mi je bilo toliko savršeno. Pa zato što ti je jasno šta je cilj, a onda kad je cilj postignut, cilj upozorno šta sad, kao da bude bog. To je možda pitanje kao da treba znati kada staneš, ali opet ne možeš ni da kriviš te autori, glumce, ako mogu da staneš, to su milioni dolara. To su jako
velike pare i onda verovatno ne možeš da se ljutiš tako da onda... Pa ne, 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 ne kao, ja sam svoj umetnički integritet kao ovde se završava i kao nemojte da bacate te milione dolara na mene, ja ću da mi za 30, prestanem. Mi za 30 godina i dalje radimo podcast, ovdje pričamo kao neke smarači koji zanire, ne, mi ovo... A niko nas ne sluša, da, nema da, nikog. Nema ni para ne, nikakvih ono, ni dalje pričamo. Ni Patreona, nikog. Ali ne znamo ništa drugo da radimo. Ali pričamo o filmovima iz 2023. ili ne, iz tih godina, znači u naše vreme... Ne, ovdje da, ovdje su generalno jako dobro, znaš i poslije, ja ne znam da li je bila planirana jedna sezona, ali oni sve vreme jako dobro razvijaju radnju, znaš, i ništa mi tu nije toliko sporno, nego mi je samo sporno to što nekako ovaj, taj deo sa tim ubistvima i svim tim stvarima nekako kao da je izmešten iz realnosti. Prevelika konstrukcija. Prevelika je nekako da. Konstrukcija. Pa to sam imao ja malo za ovaj film, to Ljudožderi, znaš, kao... Sa tim imam problem. Malo poni raskomadio nekog lika i kao, to se tako, ljudi ne kapiraju se to Ljudožderi, nema policije, oni idu dalje. Malo taj deo nije razrađen. Da, ovdje imaš jako dobre sporedne likove, imaš ovaj nekog lika koji se pojavi kasnije u LA-u, kad se ovaj preseli u LA, pa kao zapusti se na nekom mestu, taj lik igra onaj brata neke devojke koju on upoznao, uglavnom jako je dobar lik i super je napisan i ovaj, čak ni ti sporedni likovi nisu ono nekako ofrlje uređeni, nego baš vidiš da su im se posvetili, ovaj, svi su dobro onako uređeni, ali eto, samo taj deo ovaj, mi malo smeta što nekako ne... Ono, nešto mi tu ne funkcioniše kako treba. Meni je zato kako serije, ili da ti u startu osmisliš imaće 2, 3, 4 sezone, da tako u startu planiraš priču. To bi bilo idealno, ili da. Ili kao White Lotus, da imaš zaokružene celine, pa možeš 2, 3, 4 sezone da to akaš, ali to ako ti na silu razvlačiš priču, onda to zaista jeste opasnost da to postane nešto bez veze. Ovde negde je to bila zamisao, jer ti imaš u prvoj i drugoj sezoni sve to negde onako može da se posmatra kao celina, gde se desi jedna stvar, pa jedna priča, pa se prelazi na drugu. Ovaj, samo eto da su poveli malo više o tom delu, da je on malo više u opasnosti zbog toga što radi. Jer kao sve to što radi njemu više uzrokuje probleme na nekom ličnom nivou u odnosu sa drugim ljudima nego što mu uzrokuje probleme. A niko ne vole da mu komšija bude serijski ubica, znaš, šta? Da, jeste, to je malo problematično. Problem u današnjem društvu. pada odjednom pada cena nekretnina, to je. Jeste, i kao svi su fuzon šta se dešava. E pa dobro, ja sam pogledala dve serije, u stvari možda i više, ali jer kao bio je odmor, ali od dve bih da pričam. Prva se zove Olive Kittredge i to je mini serija na HBO koju mi preporučujemo i drug Dragan. Radi se o ženi koja, to jest, pratiš priču žene, majke, koja je u nekom spektru 25 godina. I njen odnos sa mužem, odnos i sa naravno drugim ljudima, ali kako ona kao majka je uticala na svoje dete, jer ti onda vidiš i kada dete odrasti, razgovore koje oni vode. I jako je lepo da vidiš koje ona... posledice kao jedne žene, to jest odluke jedne žene da iz određenih razloga ne napusti svog muža, da ne spoilujem, i to nezadovoljstvo koje je tako nekako naslagano i ta nesreća i to sve progutano, koliko se onda odražava pre svega odnosu na muža, ali naravno i na dete, i koliko onda kasnije kada to dete odraslo, kako, koje su posljedice na njega imale, šta on njoj kaže. I mini je serija, ima svega nekoliko epizoda, super mi je na kraju kada nekako dođe do ono svoje do starosti i kada nekako uviđa sve greške koje je napravila, ali i shvati kako ih je pravila i kako naravno nijedna majka ne želi da unazadi svoje dete svesno, nego ga upropasti nesvesno, naravno, ne videći da šta radi, kako se ponaša, kako njene reči, kako njene nekako oštre reči utiču i usađuju se detetu ono, u nekako biće i kasnije odražava njegovo ponašanje. Znači, i kako, to je edukativna serija. Pa, da, je baš jako teško što ih rekla, mislim, kao prvom da je dobra serija. Dobra je serija, nije da se nasmeješ, zato što je ona nekako, sve vreme sam razmišljala, jebote, koliko je ono samo neka, znate one nadrkane ljude nekako, koje u stvari vidiš da je sebe nekako kao ljuta, ali ti uopšte ne znaš više ni što je ona ljuta. I onda, a svi oko nje se ponašaju kao da je
sad njen muž je najdivniji muž na svetu, mislim, aha, ono, nasmijen, fin čovek, aha, apotekar, aha, koji pomaže drugim ljudima. Ali njoj je teško iz nekog razloga. Da, zato što je nezadovoljna, jebi ga, i onda iz tog nezadovoljstva ide i da, se... Da, da, ali čime je nezadovoljna? To je... Što je ostalo u tom braku. Aha. Jebi ga, zajebala se, ali iz određenih razloga, aha, koje neću sada da kažem, da ne bi sjebala seriju. Ostala je u braku. Ostala, okay, je u braku, mm-hmm, i onda... I šta, poenta serije otprilike da je ipak bolje preseći takav neki brak nego po svaku cenu praviti kompromise. Pa da, to dugoročno, i, da. Ne, mislim, ima dva neka toka. S jedne strane, kao žena, da posmatraš to, kako tvoje odluke ili neke situacije sudbinske, jeli, utiču dalje na tvoje odnosi, koliko se ne baviš time. I da vidiš taj uzročno-posljedični odnos između majke i sina, posebno kada sin kasnije, hvala Bogu, ode krene na terapiju i krene da se bavi tim problemima i onda kako ih artikuliše. I onda te poglede podsjetilo me kao, mislim, lupam sad, nije apsolutno nista situacija, ali to je kao lupam kad s mojom majkom ja razgovaram i kažem, ali meni to ovo znači. Mm-hmm. A ona taj pogled iz kao ova žena, ne možeš da veruješ da ti to dete kaže, ti ne radiš to namerno. Da, ti da, ne izgovoriš te stvari s namerom da ćeš da ga sjebeš, da, naravno, nego ti prokomen... Mm-hmm. I to su, što preka moje terapeutkinje, to su komentari usputni koji mm-hmm se lepe. Nije ono kad te uči ne smeš lagati ili ne smeš mm-hmm da kradeš, nije to, nego ono usput što se dešava, da, što da dete pokupi, kako utiče na njega. I to mi onako bilo baš introspektivno na više nivoa, i na odnosu kao roditeljskom, i na odnosu ono kao žena muškarac, kako nekako kad na kraju dođeš do ono života i shvatiš da si se sjebao i da si povredio neke ljude, ali da se tu nemaš ništa da promeniš. Ne možeš ti to kažeš ni izvini, mislim. Dobro, terapeutska serija. Da. Baš je jednako, možete da izbinđujete bukvalno 2-3 dana, nije nešto obimno. Ja si posle toga funkcionalan kad to izbinđuješ za 2 dana. Ne, apsolutno jesi. Ne, pošto mi delo da je baš jako duboka i teška serija. Vrlo je duboka, ali nije teška, nego te nekako natera da se zamisliš, ali ne sad da te ono sjebe, da ti sad ne znam kako nije, sad da ti ronzaš suze. Nego, kao što je i ta žena vrlo stamena, jaka, ne da na sebe, tako i serija napravi, neće ona da te sjebe, nego ti daje ono, pa ti sad vidi kako ćeš, znaš, neće da te rasplače i da budeš sav u suzama. E, i druga serija koju sam krenula da gledam zove se Enlightened, to mi je preporučila jedna dramaturškinja, jer smo pričali baš o White Lotusu, i Mike White, koji je radio White Lotus, je radio i ovu seriju. Inače, preporučila mi je na nivou kao moraš da pogledaš kategorije tipa kako je sve počelo. I onda da, ne znam, neke kao formate ili neke reditelje, neke scenariste, aha, koji su krenuli od nečega, a sad voliš nešto njihovo, tipa kao što sam... A znači prepoznaje se... A onda vidiš tragove toga. Pa možeš tragovi, da prepoznaš. Klice, ne tragove. Jeste. Okay. Ovo je priča o ženi koja bukvalno u prvoj sceni doživljava ono nervni slom u jednoj korporaciji. Ti si dosta sad gledala ovih dana seriju o ženama koje me teško u životu vidim. Opa, mislim... Tako se namestilo. Splet okolnosti, da. Tako vreme mislim došlo. Pa ne, nego ću gledam akciju, ne izvini. Gledaš Stallone, kako ono reketira ljude. Ne, ovo je priča žene da to, da ona žadi u korporaciju, u prve sceni ona doživlja nervni slom jer se nešto sjebali, jer naravno ona je burnoutovala, i ona sada odlazi u neki kao super nadrkani resort na Havajima, gde ona sebe menja, to meditira, mislim, vraća se suncu sebi i centrira se, i nakon par meseci ona jebiga, šta će, vraća se kući. Vraća se, ne, pošto više nema stanar, nije radila, vraća se kod Keve, s kojim ima naravno problematični odnos, jer je Keva katastrofa. Vraća se u korporaciju koja sada mora da radi da bi vratila dugove za skupi rezort i generalno gdje ne može da ne živi. I vraća se i svome, ne vraća se, ali tu je i bivši muž koji je navučen na koks, lekove, alkohol i sve ostalo, koga on usput ostavila, ali jebi ga, on ga i dalje nekako voli. Mislim, budimo ljudi ako smo narkomani. Sada ti vidiš da sa svim tim floskulama ona meditira, vraća se suncu, mislim, ona diš i tako dalje, ali ne možeš ti toliko da dišeš koliko sjebano okruženje može da te opet vraća na ono nervni slom, jer ti dalje živiš, ti dalje radiš toj fucking ono nastavnoj korporaciji koja sjebava i okolinu, i ljudi su i ljudi su loši, još je degradiraju i pošaju na neko drugo mesto, i on živi pritom s majkom, a ima ne znam 40 godina.
I ništa to ne može tako lako da se menja i to isto je super. Kog god se ti trudio da odeš na bilo koje ono resortove i da se radiš na... A to je White Lotus. Pa da li, taj resort je bukvalno par cena, nije, pa ne vraćam se na to. Pa da, ali taj koncept da tebi neko fancy skupo letovanje ne rešava život. Pa da, ovo je bukvalno kao centar rehabilitacije. Da, centar gde ti odeš da se središ od, ne znam, gudre alkohol, kola, burnouta, čega god. Znači, oni te tu u tom smislu spakuju i da budeš funkcionalan za život. Ali što se tome što ne mogu sve te... super, mislim, nisam završila prvu sezonu, ali pri kraju sam. Super je što svi ti sistemi koje ti neko daje, ne mogu sada da promeni iz korena instant ono što je pa tvoja... Pa naravno, zato što i oni se ne bave tobom lično, nego imaju kao neki, kako bih rekao, štancuju to... Pa, i da. Onda ti moraš kao, eto, na nekoga se primi, na većinu ljudi se verovatno ne primi, ni meditacija, ni ništa. Jel ima tog šmeka White Lotusa, jel ima tu humora? Ili... Ima humora u tom ludilu koje se njoj dešava, ona je rastegnuta do krajnjih granica, jer ona je sada promenjena, ona želi da, znaš, bude bolji čovek, ona želi da pomaže okolini, ona sada se kao pomalo bavi aktivizmom, ona je u fazonu, ljudi menjaju, ona ima, želi da ima ljubavi za sve i tako dalje, ali prosto... kogod ti imao ljubav i sve to, ona kao lik je napravila tako da s jedne strane ona je to sunce, a s druge strane ona je potpuno sebična i sve vreme gleda samo, znaš kao, žela bi da se okrene ka svim drugim ljudima, ali vidiš ti da ona maltretira druge ljude. I da je ovaj, a Mike White, koji inače napisao ovo, igra njenog kolegu, tako da sve vreme je tu i super mi je nekako to što kogod da se ti trudiš da se menjaš i da radiš na sebi, ti ono problemi koji stoje, koji su kao stubovi onoga što čine naše ličnosti, a to su odnosi, ne znam, sa majkom, roditeljima, sa partnerima, sa kolegama, ono što čine svaki dan. Ako je to duboko sjebano i ono nastrano, ne možeš ti toliko da meditiraš. Pa ne možeš toliko da meditiraš. Jesi ti pronalaziš o tome ta priča odnosi sa kolegama, to kako ti misliš? Govnari to, pa da, ne, vidim da si dosta lično ušla tu priču. Ne, nisam uopšte lično, nisam se uopšte prepoznala u priči, ali mi je zanimljiv njen rad, možda kao ta tema rada na sebi, koliko je težak i koliko stvari je koje... A zašto gomila ljudi radi na sebi i pokušava da se... Pa da, ali suštinskog rada i ono korenite promene, to mi je zanimljivo. Lakše je to nešto našminkati to, krenuti na jogu ili šta god. Da, a koliko je zapravo teško da ti ono što je tebi ukorenjeno u navikama, u životu, u kako funkcionišeš, ono modeli ponašanja, koliko je teško to suštinski promeniti. Jer ti to kad promeniš svoj odnos prema tim stvarima, ti onda možeš da kažeš da jer ti okolinu promeniti ne možeš, to je ono što mi vidimo. Ali delo mi da su obe serije onako dosta onako psihoterapeutske. Ono, pa jesu, analiza. Da. Da, zanimljivo. A čekaj, recimo, znači ovo za razliku od White Lotusa nema 3-4 paralelne likove i priče, nego jedna je priča. Nju nju pratiš, ona, znači, pratiš nju, ona, ono, život s majkom, rad u toj korporaciji i odnos sa tim bivšim mužem. Onako, jako je, zanimljivo je što sam isto primetila, koliko smo se razmazili u smislu ritma filma ili serije, navikli smo na mnogo brži ritam, na mnogo brže promene, na dešavanje. Da, uopšte, i pažnja nam je malo apsolutno, onako. Ovo je mnogo popustilo. Sporije. Znači, ti imaš, epizoda traje po pola sata, znači, i oni imaju jednu zaokruženu priču, ali ja imam osjećaj posle 28 minuta kao da je prošlo sat vremena, zato što je mnogo sporiji ritam i nekako se razvija ni događaj, ni radnja nije toliko To mi je zanimljivo kako, izvini, što sad kad gledaš neke filmove, recimo iz 70-ih, 80-ih, koliko smo sad navikli na brži ritam. Mi na obrte. Ja sam gledao skoro oni kultni, najkontroverzniji film 70-ih, Deliverance. I kao gledao sam ga pre 20 godina i kao, wow, baš mi je bilo onako ludilo. I gledao sam ga pre godinu dana. I kao, toliko spori. Pa toliko je spori. Pravolinijski. Ajde, što je pravolinijski. Jedno ti, dime. Da, imaš kao zločin i osvetu. I to je to. I ja sad očekuješ, sad opet spojlamo film iz 70-ih neke, znači ti imaš na kraju tu osvetu i ti sad danas bi reditelj ubacio još 6 obrta. Ovi nije mrtav, ovi se joj dolazi, on ulazi u kola, tu ga čekam, bilo bi ludilo.
ludilo tih posljednjih 15 minuta. Ovde je toliko nekako jednostavno i lako, da, i kao basic. Kraj filma, the end. I kao to je to, i onda se pitaš koja je moguće da ovo bilo toliko šokantno tada, ali jeste. Pa jeste šokantno. One kultne scene, da. Stvarno, ovi kad ovi, imaš tu scenu silovanja kad traže ovi da skiči kao prase i da je taj glumac posle imao velikih psihičkih problema, jer su njega otprilike sretali ljudi, dobacivali su mu kao skiči kao prase, da je baš onako imao veliki problem, to sam čitao negdje, nisam skroz proveravao, mislim da onako, da iznosim pravu informaciju, ali da, zanimljivo je to kako nas je i u tim od akcije i trilera i to i do nekih drama, koliko sada nekako hoćemo brže kadrove, bržu priču, više obrta, više likova i koliko malo ljudi nemaju strpljenja i zato je možda dobro kad se pojavi takva neka novija serija gde je, što kažeš, spori ritam, ako to možeš da isprošiš. Da, ali ispraš... ovo nije kao, znači ovo je pre White Lotusa bilo ova... Ali nije iz 70-ih, hoće kažem, ne, tu je pre nije, par nije, godina. Ne, ali mislim da je u posljednjih par godina se desio taj potpuni ono kao insistiranje na tome da to bude Da, jeste, samo što to moraš negde onako i ti sam kad gledaš nešto, ja sam uhvatio sebe u nekom trenutku da kao gledam neku seriju i u fazonu sam to da je spora, a zapravo samo onda jebi ga moraš nekako da se svičuješ u taj ono drugačije raspoloženje, prosto da znaš da je serija takva i onda ti je okej. Okay. Ja sam gledao ovaj nedavno isto na Netflixu i da to sad treba da krene druga sezona, to je nova, ne znam da li je druga, Snowpiercer se zove serija. Isto je ovaj, ono, traje tipa sat i nešto epizoda i nije kao ono šamaranje konstantno, nego lagano ide radnje i razvije se sve i ovaj, a samo moraš da prosto uhvatiš ritam serije i onda je okej. Okay. Mm. Mislim, ne može sve da bude to kao... Pa ne, malo se setuješ na to, što kažem, mislim, okej, okay, verovatno si u pravu, ja sam gledala malo neke sadržaje koje su onako terajute na neku preispitivanje. A što je super zbog naših gledalaca, da baš je super da imamo različite žanrove. Da, da, introspektivno je na više nekako nivoa, ali ne mora ni sve da bude, mislim, to pravo si ne desu, samo nekako se setuješ da se smiriš. I da ne mora da meni bude... Meni čak i prijaju te serije sad kad nalete da je malo laganije, da nije ono sabijeno, ili je sabijeno u 20 i nešto minuta, ili kao čak i ako traje duže, pa opet bude neko samo ludilo, pa moraš da budeš... Setimo se najčudnije epizode u Breaking Bad, koje je ludilo serije, koliko tu ima cliffhanger i koja je to transformacija, i onda ima u ne znam koji treći, četvrti sezoni one epizode gde oni love muvu, celu epizodu. Jeste, da. I onda je to isto vrlo zanimljivo kad unutar jedne serije koja ima takav neki postavljen ritam, dođe do potpunog ono promene ritma i kao ti gledaš šta se dešava 45 minuta i pitaš je li ovo normalno, ali onda shvatiš da zapravo ta epizoda je vrlo tu legla jer prosto neki je prelaz od ovog dela priče ka nekom sledećem delu. Pa meni je okej kad se malo tako poigraju u scenariju i u režiji, zato što mislim da smo pomenuli kad je Bane bio u seriji Billions, kad imaš scenu kad spremaju doručak. E pa to, da sam se ja bio na dobro. To je potpuno ludilo od scene i kao samo ti prekinu sve, celu dinamiku serije ti iskidaju u tom trenutku i ti si kao fuzon šta sad ovde dešava, mislim okej, to je omaž na jednu scenu iz jednog filma iz 70-ih ili 60-ih čak, ali dobro je i da te malo ono kao da ti razbije ono na trenutak ritam da malo zastaneš i ti, jer kao i to je serija gde se stalno dešavaju neke stvari i baš je luda za praćenje i onda kad dođe takav moment ja sam bukvalno kad sam to gledao bio sam u zonu, pa i prijam i ovo da iskuliram malo. Bogu, pa to je kao kad imaš neki ono metal koncert, šutka i onda krene balada. Prije malo da se opustiš, krene Nothing Else Matters. Pa ne, zato što imaš one neke kao umetničke filmove kojima prvih 5 minuta gledaš glavnog lika od pozadi, gledaš mu ono u teme, on nešto hoda pa sedi pa znaš neki prizor i onda si ti naviknut kad gledaš te stvari, kad odem na festival autorskog filma, znam nekada može 10 minuta ništa se ne desi, nego samo imaš kao prikaz za nekog života. Ali kad pustiš na Netflixu, onda nisi navikao. Onda sam u fazonu, ajmo bape, znaš. Pa zato što znaš da iza tog tu ekrana koji si pustio, čuči još 1000 serija i kao nećeš stići sve da ih pogledaš. Mislim da se to i desilo sa hiperprodukcijom serije u poslednjih, ne znam nekoliko godina, sa Netflixom i sa ostalim streamingzima, da moraju da te nekako zakače i zato te bombarduju. Kao ako te nije zakačilo ovo, zakačit će te ova scena, ili ova.
I onda, zato nema više tih sporih, jer niko neće da rizikuje da izgubi gledaoce. Meni je to ludilo kad kažeš ono festival autorskog filma ili fest, što kad čitam, kad ono uzmem program i kao gledam šta bih mogao da pogledam i onda kao čitam opise filmova, ono svaki drugi film je ono, nakon smrti deteta, nakon što je saznala da ima rak, nakon što mu je umrla majka, kao je brate, dajte, ok, super je sve to, ali nemam snage da se upuštam. Da. Ok, tu i tamo, ali baš često ima na tim festivalima ima taj moment da vidiš da te svaki film udara ciglom u glavu. Da, tragedija. Pa kao što je u našim pozorištima, dok sam ja bila na faksu, znači to je bilo pre 7, 8, 9 godina, bila glavna tematika ratovi 90-ih i ta, ono, ta patnja, ta posebno bošnjački, ono, tematika i tako da. I onda sam bilo fazonu, naravno, to jeste užasno važna tema kojom se treba baviti i tako dalje, ali nemoguće da sada svaka predstava u svakom pozorištu bude zasićenje. Mora, jer ja više ne mogu da plačem, čoveče. Ja izađem posle svake predstave, ono, na pola presečena. Sećam se jednom, kad sam gledala Hipermneziju, sedala sam pored Jovana Ćirilova koji je vodio beleške, ja sam toliko jecala da on jednom trenutku bio u fazonu, mislim, gospođice. Iskosila sam mu beleške. Ne znam, da baš ono... Čekaj, Jovan Ćirilo te izbaci iz pozorišta. Me izbacio, ali bukvalno onako bi u fazonu malo je neprijatno. Obezbeđenje. Diskretnije, plaćite gospođice, molim vas. Znači, ja više nisam mogla, majke mi, tu tematiku, tako da jeste i ovo ima ta, ali dobro, menja se sve, pa će valjda i to. Jeste. Ja imam da preporučim jednu seriju koja je drugačija od ovih koje si ti preporučila, ali nije njihova akcija. Pa ne, nije bolja, nego drugačija, prosto samo to kažem. I da, hvala svim ljudima koji nam u komentarima i nama i ostalim gledocima preporučuju filmove, serije, knjige i muziku. I ovo je Nikola određeni ostavio komentar relativno skoro i ja nisam znao da za tu seriju, pitanje miniserije The Billion Dollar Code na Netflixu može se pronađe. I ja prvo kad sam vidio da je miniserija, to mi je odmah nekako, odmah imaš moju pažnju. Da, nije Walking Dead. A, da, ja rekao sam, ja kad vidim to 5 sezona, baš me to uplaši. Da, kod Walking Dead stoji 11 godina. Da, to je baš... Od Markovih strahova izdvajamo serije koje imaju više sezona. Pa nije, recimo, ova serija Billions. Paukovi. Ja slušam o toj seriji 3 godine, niko da se uhvatim u koštac, jer ja znam da je to 5 sezona, iškada je svaka epizoda, to mi recimo u Tulsa Kingu bilo super, svaka epizoda je 35 minuta, 33 minuta. To je jako dobro vreme. Kad imaš ono 12 po sezoni, 7 sezona, sat i 10 minuta po epizodi, ajde bre. Da li imate mesec dana svog života bukvalno, da posvetite našoj seriji? Upravo to. Ova je mini serija 4 epizode. Čak nije ni ono 6 epizoda. Znači 4 i lepo se bijano i hvala Nikoli što je preporučio, nisam čuo za nju i negde nastavljamo tu tradiciju da svakom podcastu preporučimo neku seriju koja govori o nekom startupu, ono, bila je serija Uberu, bila je pre toga serija o Spotifyu. Ovo je neka istinita priča koju nisam ništa znao, to je da je početkom 90. godina postala neka ekipa u Berlinu, jedan umetnik iz Berlina i jedan lik iz Budimpešte koji žive u Berlinu i oni su zajedno napravili neku malu kompaniju koja je napravila neki program što je zapravo preteča Google Earth-a. S tim što su to napravili tipa 94. 5. godine ili čak možda 3. gde još nije postao internet. I oni su to onda imali, su veliki uspeh, oni su na nekom, u Kyoto je bila neka veliki sajam tehnologije gde su oni bili najveći hit, jer su ljudi tad prvi put mogli svakog kapelike žele da ukuca svoju ulicu gde je rođen i onda su mogli to, ono, bukvalno ono što radi Google Earth, ali tada nije bilo tehničkih mogućnosti, jer nije još bilo ni interneta, niti si ti mogao na onim nekim raspalim kompjuterima da imaš tu mogućnost. I poenta je da su oni ono, u nekom trenutku otišli u Silicon Valley i nekom IT-evcu i ovaj na nekom festivalu u trenutku pijanstva, ono, želeći da mu se pohvali, jer ga gledao kao svog nekog ono idola, njemu je istrtljao otprilike sve o tom i pričamo kako je rešio probleme, otprilike programer je drugom programeru istrtljao ono što nije trebao da mu istrtlja i ovaj 10 godina kasnije zajedno sa Googleom pokrade pokrade njegov algoritam i onda sad oni hoće da ga tuže i da ono, i onda se zapravo počinje serije tako što su oni kao sudnici, kao ono, iznose argumente, ono, tužilaštvo, odbrana i onda se zapravo mi malo smo u sadašnjosti koja je tipa pre par godina bila, a malo se vraćamo u 93. u 94. Tako da je negde zanimljiva serija i onako vrlo dinamična, lepa i super mi je što negde te vraća onako nostalgično u 90. Istovremeno onako malki se dotrgne taj moment tehnokultura, počeci, prvi rejvovi ono u Berlinu, tako da imaš i taj moment kako su izgledale te neke prve tehnožurke, ti neki klinci umetnici koji se tu ono partijaju i u tom partijanju negde kako se stvaraju ta neka prijateljstva i stvara se ta kompanija, tako da je zanimljiva serija i zanimljivo je kad ti vidiš zapravo šta je taj Google radio i baš nekako
baš ih neće više gledati istim očima otprilike, jer je tu objašnjeno koliko je, po kom sistemu je Google masu patenata zapravo ukrao. Jer imali su taj ukratko neki taj sistem da oni tebi kažu, e, tvoje kompanije je super, mi hoćemo da ti kupimo kompaniju, koliko ti tražiš za kompaniju, i svi su tu tražili 1,2,3,5 i ti, onda ti oni traže da im ti pošlješ tvoje kodove, da pre nego što kao to te kupe, da im ti objasniš u čemu je tvoj patent. Aha. I oni ti samo to ukradu, a fora je, na to su računali da ti, ako si iz inostranstva, ako bi pokrenuo spor protiv Google u Americi, tebi treba minimum 10 miliona dolara. Mnogo para, da. A ti ako kažeš moja kompanija vredi 2 miliona, a treba ti 10 miliona za suđenje, gde ćeš dobiti eventualno tih 2 miliona, neće niko to da uđe. I onda su s tim računali, a ovi su imali neku, neki element u ugovoru, neku rečenicu koje, za koju su advokati mogli da se uhvate. Tako da, ajde, ne otkrivam, ono, 4 epizode, baš onako sjajna serija, onako i nostalgična, i 90-te, i početci i kompjutera, i početci tehna. Se i... čuje dial-up negde. Pa spomenje se dial-up, ne čuje se dial-up, koliko se srećem. Hvala Bogu. Čekaj, ti si beše gledao tu seriju ili nisi? Ja sam pogledao prvu epizodu samo, nisam gledao na kraju celu, da, ali mislim, ja inače volim takve serije, tako da ono... Prve dve epizode, prve dve epizode su dobre, ali treća i četvrta su potpuno ludilo, tako da ono, ja, čak i ako vas ne oduševi prva epizoda, nastavite jer kasnije baš bude onako još bolja serija, tako da eto, još jedan put hvala Nikoli na preporuci. E pa lepo. Dobro, ja imam ovaj... Nisam mnogo gledao serije, moram da priznam, više sam gledao filmove. I od ove serije što ću sad da preporučim, nisam siguran ni koliko je preporuka, jer sam pogledao samo jednu epizodu, znači baš sam izašljario. Aj, to sam jedno pogledao prvih 9 minuta. Da. Najviše sam pogledao 9 minuta. Pa dobro, i ja sam jednu epizodu samo pogledao, tako da... fora je u tome. Pravio je lik koji se zove Nathan Fielder. Ako niste čuli za njega, on je pre nekoliko godina imao možda isto na HBO u serijal koji se zvao Nathan For You, gde je pomagao ljudima da od svojih prosečnih biznisa naprave veći biznis. Međutim, ta njegova pomoć se uvek sastojala u tome da na najgluplji mogući način ili na najšokantniji mogući način on pokuša da od biznisa napravi viral na neki način i da se, da marketing odjednom, da se piše o tom biznisu, pa makar i na bizaran i na loš način, da bi ga izreklamirao. To je cela njegova poenta. Najpoznatiji taj prank, ili ne znam nije kako bi ga nazvao, stunt je bio kada je pokušao da napravi kafić koji se zove Dumb Starbucks i otvorio ga je odmah pored Starbucksa. I onda išao u Starbucks i zvao ljude da dođe kod njega u Dumb Jeste, Starbucks. Jeste, njegov Dumb Starbucks, jedina razlika, sve je isto, logo je isti, sve je isto, samo... Kako to sme? Pa, on je išao po principu da to nije, kako bih rekao, copyright infringement, da nije kršenje copyrighta, nego da je parodija. A parodija je zaštićena zakonom, Americi, da ne smeš da je diraš, ali u isto vreme kao on stvarno prodaje kafu. Znači, u svojoj parodiji. Znači, to je sve parodija, ali kao kafa je prava i stvarno možeš da je kupiš. I kao, mi nismo biznis, mi smo parodija, ne znam nije kako. Popite našu parodičnu kafu. Da, i... A to je dobra rupa u zakonu, onda jel su mogli da ga tuže ili nisu mogli? Mogli su, naravno da su mogli da ga tuže i mislim da su ga i tužili. Na kraju su ga i zatvorili, ali ne pre nego što je to došlo do svih mogućih medija. I on je uspeo da tog tu vlasnika tog kafića učini poznatim, makar na malo, ne znam šta se kasnije desilo. To je bilo pre nekoliko godina. Sada ima seriju gde pomaže ljudima da reše neki njihov lični problem koji imaju sa nekim drugim čovekom. Naprimjer, u prvoj epizodi on pomaže jednom čoveku koji ima grupu prijatelja, idu na pub kvizove, i oni su drugari, idu na pub kvizove, druže se već ne znam nija koliko godina i taj čovjek ima neki najgluplji mogući problem sa jednom drugom osobom u timu, a to je da je nekad davno on rekao da je završio fakultet kad u stvari nije završio fakultet. Ih je, slagao ih je na naj, onako kao u momentu mu je bilo, ne znam, izlanuo se kao otprilike da je završio fakultet jer su svi završili fakultet, pa nije želeo da bude kao niži od njih, gluplji od njih.
a sve vreme krije tu svoju veliku mračnu tajnu da nije završio fakultet. Pa da, njega sve vreme to onako izjeda. Izjeda ga izjeda. I kao hteo bi nekako da im kaže da prosto... Kako simpatično glup problem. Da umiri svoju savest i sad kao ne, a ne zna kako to da uradi. E sad, to je, znači problem je nikad gluplji. Ali to je vrh ledenog brega. To je vrh ledenog brega, bukvalno. Znači uopšte nije poenta u tom problemu i uopšte nije poenta u tom... kako bih rekao, odnosu ta dva čoveka iz grupe za pub quiz, nego je poenta u tom voditelju, Nathanu Fielderu, koji je sam, verovatno ono naj, kako se to kaže, awkward. Naj, jako je neprijatan. Čudak jebeni. Pa ne, ali... A čak je imali ludak on, mislim, ono koliko jeste, se čini stvari ko radi. Čudak jebeni, ali mislim da je to neprilagođenost. To je, nije on neprijatan. Tebi je neprijatno dok gledaš. Neprijatno je da ga gledaš, da. Neprijatno ti dok si s njim, Boga mi, nije ti sve jedno. Verovatno je neprijatno i tim ljudima tamo, ali on sam nije namerno neprijatan. Ne, nego... njemu je neprijatno u njegovoj koži, pomalo. E, sad, pomalo. Kako on pomaže tim ljudima? Pomaže im tako. Što rekao? To mi je zapravo ludo, ti kad si meni ovo pričao, ja stvarno ono, nisam disao. Da, jesi rekao kako se zove serija? Rehearsal. Serija se zove Rehearsal Proba. Mm-hmm. Znači, da bi taj lik iz pub quiz grupe došao kod te svoje prijateljice i rekao joj, ja nisam završio fakultet. Slagao sam te onda. Slagao sam te, on ne zna šta će se desiti u tom trenutku, kako će ona da reaguje. Nathan za njega napravi celu probu sa sve glumcima. Ne samo što napravi probu, napravi nego... ceo pub. Pub, ceo pub gde se održavaju kvizovi, lažna scenografija, da bi ovaj sa glumcima probao, a glumci imaju instrukcije da reaguju ovako, onako, znači, ne znam, da, da se naljute, da prođu scenarije. Sve moguće scenarije, kako bi kako ovaj... Kako bi ovi mogli da reaguju? Kako bi ovaj imao spreman odgovor na svaki na mogući svako. Scenariju da bi zadržao prijateljstvo. A sve vreme on razgovara s njim i objašnjava mu proces tako što je on sam... napravio njegov stan, beše. E, ne, to ne može se objasniti. Znači, ti da. Si sad rekla tu rečenicu jeste, koja da. Ne znači ništa, ali ja, izvini, ali... Najbolje što sam mogla sam rekla. Tačno, ja kažem, to ne može da se da, objasni. Ja znam na što misliš, ali ne može da se objasni. Zato što, tačno, da. Početak same, kako bih rekao, epizode, gde on dolazi kod tog čoveka... Čoveka koji ima problem. Kod čoveka koji ima problem i kaže mu kako će da mu pomogne da reši taj problem. U jednom trenutku kaže... sve ovo što mi sada radimo, ovaj naš mali razgovor ovde, ja sam to vežbao 100 puta. I uzme tog čoveka, odvede ga u repliku njegovog stana. Strašno, strašno. Gde postoji isti taj glumac koji glumi tog čoveka. A da, on je kao tog čoveka dolazi kao neki vodinstalater, kao električar, on je radio ono maketu beše njegovog stana. Jeste, tamo. Oni su tajno ušli u njegov kao stan. Kao radili su kablovsku beše, ili tako nešto? Snimili ceo stan, napravili repliku celog tog stana, samo da bi on imao taj najbezazleniji mogući razgovor, na mali chit chat, mali small talk. Tako, predazim, jer on bi... nije baš siguran u chit chatu. Jer on sam, Nathan, znači sam ne ume da priča s ljudima. Dakle, i on, čudne ludak. Ono. Znači čudak. Jako jebeno čudno. Jako čudno, jako neprijatno za gledanje, jako šokantno kada to vidiš i u fazonu si, jesu stvarno napravili repliku celog stana, samo da bi on imao razmenio tih par rečenica. Da bi mogao da prođe neke scenarije potencijalne. Znači imaš kao... čudaka koji ne zna kako da priča s ekipom iz kviza i njemu pomaže još veći čudak koji ne zna kako s njim da priča, da. Koji vežba razgovor sa njim da bi on vežbao razgovor sa svojim... Koji mu okopira celu kuću i napravi mu... Ja bi se prestravila kada mi se to desilo. Jedno kopija žoze tvoje. Ja mislim da je ovaj... ne bi mogli to da nađu. Ja mislim kad je on pičao ovu seriju HBO da je bilo jako teško da objasni šta će da uradi. Mene ovo vrlo podsjeća na neke slične tako neprilagođene i neprijatne likove poput Saša Baron Cohena, poput Louis Theroux-a, poput, ako se sećate, Charlie Kaufman je imao gomilu tih scenarija sa svojim neprilagođenostima, tipa adaptacija, film u filmu, pa se tu sada grana. Pa, i, Being John Malkovich. Ono, Being John Malkovich, znači je, to i, kako se zove onaj jedan, Sinagdoha, New York, možda nisam dobro izgovorio, taj je najluđiji od svih. E, to nisam uspio do kraja, to sam počeo i baš onako bi previše istripovan, ali čujem da je super film. Podsjeća me na taj stil neprijatnosti, neprilagođenosti i istraživanja tih nekih najbanalnijih ljudskih interakcija. To mi je, sad, meni je dok to gledam jako neprijatno i ja imam taj problem da ne volim do kraja neprijatne filmove. Naprimjer, ovaj Force Majeure
jako neprijatan u nekim trenucima i ti si moraš da neke scene kao izguraš do kraja. Mm. I neki ljudi to vole. Ja nisam siguran da ja to volim, ali preporučujem. Znači, što da ne? Ovo je nekako ja isto imao... iskače iz svih mogućih, kako bih rekao, okvira svega što očekuješ da te sad šokiraju. Ne, ajde, da te... možemo kažemo, vrlo je drugačije od svega što ste gledali. Ja nisam imao snage, ali možete vi imati, to je slogan Viktorov. Bukvalno, da. Tako da nemojte da ono kao... Se ljutite. Nemojte se ljutite na mene ako ovo bude najgore sranje ikada, ili, ili ako vam bude neprijatno. Da, i meni je neprijatno. Meni čak nije bilo ni toliko neprijatno, nego mi je bilo, to je nekako tako napravljeno da ti, iako deluje da je kao, ono, možeš da gledaš s pola mozga i jako moraš da budeš zapravo fokusiran, kad, mislim, shvatiš taj koncept i to, čak i onda moraš da paziš ono, jer ako propustiš nešto, može se desiti da malo pogubiš ono niti. Ali zapravo ništa nećeš pogubiti, jer je to sve toliko banalno. I pa to jeste, da. Da ti na kraju nebitan je taj zaplet kao da li će, šta će da se desi, da li će tom čoveku neko da kaže ovo ili ono na kraju, nego ti sve vreme taj proces ceo gledaš i interakciju zapravo ovog čudaka da, sa meni svim je... ostalim. A znači vi ne znate u drugim, pošto ja nisam gledao ni u prvu, samo sam, ti si ovde malo pustio, onda si to prepričao šta se dešava i jel on, znači u svakoj epizodi rekonstruiše nečiji stan i nečiji život i na pa ne znam da li stan, ali rekonstruiše te neki ambijent. Ambijente da. I dovodi glum. I, da, ja sam samo bio u fazonu sve vreme, ali što ovo radiš, brate? Nema, nema dobrog odgovora na to. Kao što radiš ovo, zašto? Kao? Da. Zašto toliko? Pa zamislite koliko je para, bre, uloženo u to. Ne znam da li iko od nas, gledajući to, nešto dobija. U smislu kao da ništa ne naučiš. Može samo naučiš da postoje čudaci. Da. Eto, to je... A možemo samo da shvatimo da je čovjek uspio da pičuje HBO ideju, da mu naprave još jednu maketu kako bi on svoju nelagodnost u razgovoru sa drugim ljudima mogao da pobedi. Pa da. Ali ja, je taj čovjek, veliki. Očigledno, on ume dobro da piče, jer koliko god je on možda ne ume da komunicira s ljudima oko nekih stvari, očigledno ume to da proda. Ne, pa budimo realni, ovaj čovjek je genije. Znači, ne može da se kaže, on jeste čudak, ali je genije. I on možda ne zna da priča s nekim chit-chat, ali ove stvari kida. E sad, da li je HBO sada lud što možda mu pomaže? Možda imaju malo više para nego što im treba, da. To nisam siguran da li je HBO sad u fazonu, da ne treba takve stvari možda ohrabrivati. Da, ne treba ohrabrivati ludila raznih ljudi. Svakako je zanimljiv eksperiment da se pogleda. Ne, okay je to što shvatiš kako je nekim ljudima mnogo teško u životu i čak i najbanalnije ljudske interakcije da imaju. Eto, to je možda nešto što možeš da kao imaš pa, neke... Pa vidiš da je ovaj prilično ovoga. Tu kao ima neko društvo i vidiš kao... taj moment da je njima tamo jako teško zapravo da naprave taj krug nekih drugara i bliskih ljudi i saznaš, on se toliko boji sad šta će da se desi kad im to prizna, da ono, znaš, možda ga ostave svi sad. Ja ne verujem da bi ga baš ostavili svi, ali on ima taj strah i onda tu malo vidiš dobro, i... to su iracionalne stvari. Da, mislim, tako. Vidiš i taj moment tako da, da je on spreman da učestvuje u ovome, da se spremi za svaki mogući scenariju, razumeš? Ovi će verovatno kažu, ma kao, nema veze, ajme, naručimo sledeće pivo. Mislim. Plus, da se ne lažemo, urnebesno je smešno sve. Meni je bilo smešno, pored toga što mi je neprijatno, ali pa sam fasciniran. E, ja sam tela da, sad mi je palo na pamet, jeste da nije serija, nije film, ali je stand-up komičar, koji je isto neprilagođen i užasno mu je neprijatno dok neke stvari radi i od toga je napravio komediju. Neil Brennan ima novi stand-up. Prvi koncept koji je imao sa tri mikrofona je do jaja, genijalan, ja sam genijalan, a ovo je sada otišao korak dalje sa konceptom sa nekim figurama koje mu je Ortakinja napravila, koja je zapravo svaka simboliše jedno od njegovih karakternih osobina ili nekih uverenja ili ne znam ti nija čega. I koliko to priča, bukvalno to što kaže, što si malo prepomenuo, kao ja svaki put kada govorim nešto imam osjećaj kao kada treba da odneseš stvari da recikliraš i onda će vezanu, mislim da nisam dobro radio. E kao, tako je meni svaka interakcija sa ovoj ljudima. Ovo je novi stand-up, mu se zove Blocks, dobar je. Da, dobar je, baš dobar, tako da je to preporuka za stand-up. Cool, ali meni je super kod ove serije, zapravo jako nisam gledao, kad
pričaš, što stalno slušamo te priče, što i sami zaključujemo da većina serija su već viđene, manje više, mnogo, malo toga je originalno. I onda je sjajno što ovo što si ti ispričao. Ovo je baš originalno. Da, baš je potpuno originalno. Čak i ako se ljudima ne dopadne, treba ceniti da, to, taj da. Neki pokušaj da uradiš nešto što nema veze sa bilo čim što si gledao ranije. Mm. Definitivno. Jel prelazimo na muziku? Ajmo. Ajde. Ajmo. Ko će da krene? Ko će da krene? Hoćete ja? Ajde. Ajde. Vidim da si uzbuđena. Jesam, mnogo sam uzbuđena. Šta se desilo? Šta se desilo? Ovako, ljudi. Dosta je življe kad pričam muzici nego serijama. Pa sad ću ti kažem i zašto. Zahvaljujući Miley Cyrus. Ljudi, ta žena, šta je učinila za mene? Dobro. I to ne samo sa singlom Flowers. Znači, ona, single Flowers je, kako bih rekao, kruna. Šta se desilo? Pazi, znači, gleda se jednu seriju drugu, introspekcije, psihoterapije, preispitivanja, sve. Miley Cyrus. Mogu da šta je ta žena učinila za mene? Kupit će samo cveće. Ova žena isto deluje terapeutski. E, ovako, Midnight Sky, pesma, live, koju je izvodila sa još jednom ribom za novogodišnji program na CBS, NBC, tako nešto. Nima na YouTube, pronađite. Tu pesmu, zajedno sa Flowers, ako nisam slušala jedno 50 puta dnevno, ja nisam ništa uradila. Ali, žene ili muškarci, verujte mi, vadi iz mrtvih. Sad ću vam kažem zašto. Znači, sam koji... mi je drago što si nismo vidjeli svaki dan u redakciji, pošto ti umeš to i na poslu da jednu pesmu pustiš binžovala bi pesmu. 9 puta za redom, tamo smo se nidu slušali jedno mesecima. Apsolutno. Da, tako da... Jel ti shvataš da meni, moj YouTube algoritam sada prepoznaje moje ludilo. Ja pustim Flaves i ona ide u krug. Ne, nisam uključila onaj... Repeat. Ne, nego ide jedan link, pa španski titol, pa arapski, pa idemo na skandinavski, pa nema veze, razumeš, ja ne gledam, ja samo slušam, ali idem ulicom ovako podignuta glava i nasmejana sam. Sa cvećem koje si sama kupila. Tako, algoritam nije, sam uključio repeat. Znači, nije samo Flowers, znači Midnight Sky je odlična pesma koja je u fazonu, brate... Ja sama izvini, sa sobom. Izvini, je li to ceo album? Tako, ili... Ne, ja sad samo dve pesme sam istakla. A čekaj, ova druga pesma, znači ne Flowers, nego ova druga, ali to je neka nova pesma? To ne, neka starije, obra, starije. To je, nije obrada, njena nije, pesma. Nije njena pesma, ali u izvođenju, ovo, novogodišnji program, u izvođenju te njene ortakinje, nje, to je prosto ludilo. Ja vam kažem, evo, studiju slučaja sam spravila, nije mi bilo teško, ja istraživačko novinarstvo, kako to. Znači ovako, ujutro se probudite, pa pijete kafice, to. Sredite se onako, fino, ne mora ništa sad nešto spektakularno, ali čisto ono, malo šminka, neka lepa roja. I izađete napolje. I krenite slušati te dve pesme na repeat. Ma ja vam se kunem, posle pola sata, vi ste, vama niko ne treba, vi ste najjača žena na svijetu. Koja majmunčina može da vas iznervira ili da patite za njom? Nijedna. Jer sad ću ti kažem šta, ja sam otišla korak dalje. Ako slušaš pesme poput Jadna ti je moja moć, nemoćna sam dok postojiš. Slobodno me rani, to sam i zaslužila. Se Edita. Ovo prevodi? A ne, mislio sam da je ovo Miley. Šta pali Editi, izvini. Slobodno me rani, to sam i zaslužila. Mojim suzama to se hrani. To je emancipacija. Emancipacija čista. Čega, druže? Jadna ti je moć, moja moć, nemoćna sam dok postojiš, ceca. Čekaj, kako si misle došli do ovih pesama? Ovo sve suprotno deluje na žensku psihu. Dosta su žene slušale sranja. Dosta smo mi bile nemoćne. Sada, kupi si sama cveće, idi bre sama, šetaj gradom, pevaj. Znaš šta, znaš kako će ja moram ti kažem jednu stvar, znači meni je ta pesma stvarno jako lepa i stvarno i ono Jasmin je slušao, ne Miley, znači Flower, znači Majlita. I Jasmini moj se dopala i stvarno je divna pesma, ali jako su mnogo žene na tu pesmu odlepile kao da otkriva toplu vodu, pa jel mi smo sami pre 25 godine u Srbiji imali našu verziju, Zorana je pevala Hoću da sam slobodna, hoću da sam sama, ne treba mi ljubav, ne treba mi tama. Dakle, Zorana je bila Miley... Zorana je preteča svega. Pre skoro 30 godina. Ali ti moraš da razumeš da uz Zoranu mi smo ovde, posebno na ovom podneblju, imali mnoge žene koje su nam pevale neke druge tonove. I ja sam izvukla sada... manjeg otpora, eto. Pa ne, nego mislim, evo, zovem te, nema te, srce ti je strano telo, kakva riba tuguje, da li vidiš šta mi radiš džukjelo? Pa jel se ja posto osjećam jako ili se osjećam smuženo? Smuženo. Molim te, poslušaj ako stigneš novu Eminu Jahović, znači emancipacija žena, odnosno nje same lične,
Pre svega nje kao osobe. Pesma se zove Slagaću vas sve, pa da pričamo, da vidimo. Ali, znaš šta, slušaj, na splav kad odeš, dok freestyler tone, nećeš da slušaš Miley Cyrus, nego neki takav sevdah. Ne mogu, ne. Nema nešto protiv sevdaha, nego samo hoću kažem da smo i kulturološki, muzički, žene nukane time da smo slabe, votke s utehom, da mi nemamo, da smo nemoćne i da jadne mi ako nas ona ostavi. Nije bre istina. Ali koji si ti sad bila ono sukobu poslednjih mjesec dana uz serije koje si gledala i teme koje one otkrivaju, ta preispitivanja i ovo, znači idemo sama slobodna boli mi dupe. Ali to ide bukvalno sve u paketu. Sve u paketu. Jer tvoja ono introspekcija, tvoje spoznanje i tvoje sanja, ako nećeš da trpiš moju munčinu, teraj ga bre, pusti pesmu, idi pevaj, boli to. Sigurno ti je neka drugarica isto to bilo rekla, nego ti si morala sačekaš Miley da ti to kaže. Upravo sam to, ja mislim, kockice su se pokovali. Nije ta poruka toliko originalna, ali lepo je ona to upakovala. Možda je lepo kad se otpeva. Vrlo je melodična pesma, baš lepo zvuči pesma, ali sama poruka nije sad kao wow, kakva poezija, šta mi je rekla. Nije poezija, poenta je samo da su se kockice skopile, to je tačno. I drugo, naravno, hitična pesma, pa je napravljena prosto da bude sad ono hit koji ćeš slušati. I kako Miley trenira u tom spotu. Jeste, i to bolje da se malo na to ugledala. Da, da. E, pusti ti mene da se ja ugledam na što ja hoću. U ovom slučaju na to da smo trenira, brate, žene žena. Carice. Pa, žene, kupi sebi cveće, ali kupi sebi članarinu za teretanu. Jeste, i traku za vežbanje. Svi da one konopce kako šiba. Kad znači to radi, to ma je zajedno. Ma ne, nego jednostavno taj moment... to sam ignorisala. Ne, ali to je, znaš, uzmeš što je odgovara samo. Dakle, žena, mi smo jake. O, Miley je bukvalno jaka. Ali posle čega je ona jaka? Vi zaboravljate. Konopce, konopce. Je se razvela. Je li joj teško? Ja jeste. Ja to ne znam ništa. Pa, ova dobro pesma je nastala okay tako što se razvela. A čekaj, ja sam čitao malo, ona se tog tipa rastala pre mnogo godina, nije pa to juče bilo. Pa dobro, neće sad, ona će da izabere trenutak kad će peva. Ok, ali nije svežo. Ali dobro, mislim, ako ništa drugo, imao je sreće malo lik, jer ovaj, Beyoncé je ono ceo album posvetila ovom kad je prevario. A Shakira je Pikea unazadila s pesmom. Ali ono je malo banalno Shakirino, moram da kažem. Ovo Miley-no je stil. Tako znači, je. Baš je sa stilom to uradila, a ova Shakira onako banalno to nekako zbudžila. Mislim, jeste, baš sam gledala... Pozdrav za Shakiru. Pa jeste, zato što u pesmi kaže menjao si Rolex za Casio i Ferrari za Twingo. Casio, evo ga Casio, još jedan. Evo, mi smo ovde... Ali znaš šta, ne sviđa mi se... Ali ako se potrešite na Patreon, mi će imati Rolex jednog dana. Znate šta mi se ne sviđa u celoj te priči za Shakiru? Čitala sam nekoliko, baš pripremajući se za ovaj podcast, nekoliko tekstova, tipa Casio ima toliko roastove, brate, na Twitter i pritom ono, naša baterija ta je duža nego Shakirin je Pike. Pa ona njih prozvala. Pa jeste, ali oni su sad krenuli da je gaze baš dosta. Kao, pa okay, dobro, jedan mislim, tweet, namestilo se lepo. Koristi trenutak, meni je to da, vrlo meni je to super za marketing. Jer ona njih predstavila kao su neki tu, neki bezvredna, neki brend. A oni sponzorišu Pikea, jebi ga to na kolateralna šteta. Šta će? A zar, ja se isto... zar nisu oni počeli ga sponzorišu nakon toga ili su god ranije? Ja mislim da ranije i da je Twingo zapravo referenca zato što je ovaj zaštitno lice ili tako nešto za... Ne znam, nisam ispratio. Svakako, da ne dužimo onaj priču, ja isto se slažem sa Nenadom, znači, Revenge Song definitivno mi je bolja Miley, posebno zato što se ne fokusira na njega i nije više pitanje šta je on, nego on je ćao i doviđenja prijatno, idemo dalje, nego se fokusira na sebe, brate. A čekaj, reci mi Thank You Next od Ariane Grande. Je li to je dobra ili loša? Nije to ni revenge song, to je isto to kao post raskid. Pa baš ih je sve pobrojala, moram priznati da nisam. Jeste i ona hitična i posebno mi je zanimljiv stand up Pete Davidson kad komentariše to, pošto je bio u fazonu da sam ja na naslovnoj strani pričao o njoj, ja bi bio ono satanizovan, otprilike cancelovan, a kao ona brate na prvi celu album pesmu pobroji na sve i kao jebi ga brate, ali stvarno je veliki hit kao dolazim i ortaci kažu pevam po ceo dan zato što je stvarno dobar. Jebi ga druže. Jebi ga praštaj. Znači tako samo da je bitno napraviti dobru melodičnu pesmu i možeš da sve da provučiš. Da se zalepi za mozak samo i to je to. Ova Shakirina je malo i banalna što se melodije tiče. Nisam ganuta svano. Malo je zbuđena. Vidi se da je nekako kao da je na brzaka snimljena dobro. Pritom ona tu onako više se fokusirala na iznošenje nekog prljog veša čak. Ono u jednom momentu kaže nešto ostavio si me bez ne znam, para, ne znam kojih, zašto, za neke pore, čak mislim da ima veze s onim porezima. Nisu oni oboje jako bogati.
Pa jesu, da, ovaj, zato što je meni taj stih onako bio malo zbunjujući, ali čak pominje takve stvari neke pa koje... E pa to nije šmekerski. Nije šmekerski, da. Kao, nisi platio infostan prošlog meseca. Nije, nije, ovo je Majlija ko gospođa. Bili smo dobri, bili smo zlatni. Dobro, dobro. I okay. Idemo, doviđenja, prijetno. Nema više ali reči o tebi, trenira druže. Žena, trenira žena kida, brate. Taj deo je za veliko dobro, poštovanje. Dobro, svako radi ono što misli da je dobro za njega i mm-hmm. njegovo fizičko ili duhovno blagostanje. Dobro, dobro. Ja bih spomenuo jednu pesmu, ja sam se jako obradovao. 90-ih je bila popularna grupa Everything But The Girl i mnogi ih znaju po jednoj pesmi. Onda. Oni nisu izbacili ništa s toga. Jeste, imaju oni hit Missing on and they miss you like the desert, miss the rain. I to je malo nepravedno što ih mnogi percipiraju možda kao ono one hit wonder, što ono, znaju tu pesmu i jednu drugu. Ja sam taj, znam samo to znaš. Ja sam godinama bio taj lik, čak i nisam bio toliki fan ni te pesme, kao znao sam je naravno. A sam onda pre tipa 10-ak godina preslušao njihova dva albuma iz 90-ih i oni su fenomenalni, bukvalno maltene da nema loše pesme. I nekako nepravedno je to kad se jedna pesma toliko izdvoji, a kad je ona podjednako dobra kao i ona pre nje i ona poslednje. Tako sam zaista jednako postao, neću kažem njihov fan, ali sam ih stvarno jako počeo da ih poštujem u nekom trenutku. I oni su posljednji album objavili 99. godine i kao raspali su se. I bilo mi je krivo zbog toga i... Sada, bukvalno pre 2-3 nedelje, su objavili prvu pesmu u ovom veku. I to je najava njihovog albuma koji izlazi za 2-3 meseca i zove se pesma Nothing Left to Lose i fenomenalna pesma i tu sam čak imao nekom mini debatu, neko kaže kao da zvuče kao vrlo, mnogo modernije, meni ne zvuče toliko moderno, nekako mi baš deluje da su nastavili tamo gde su stali 90-ih. Sjajna pesma, obratite pažnju na nju i jako me raduje ako će izaći uskoro novi album koji će imati takve neke pesme. Šta znači, izviniš, šta znači da zvuče mnogo moderno? Pa si kao posle 20 godina izbacuju neku pesmu, pa normalno da pa će bude moderniji u odnosu ali na... Ali nije toliko, ja ne čujem da je ta muzika, da je taj žanr, da je taj stil nešto mnogo različito do onog što su radili 90-ih. Neko mi više deluje kao neki omaž toj muzici 90-ih sa nekim možda finesama, nego da su oni sad uradili nešto potpuno 15. Ali to ne mislim da je nešto loše. Meni je okej da neko kad se vrati nakon ono 20 kusur godina da nastavi tamo gde je stao. Tako da evo, to je prilike moja prva preporuka za ovaj mesec. Lepo. Ja imam isto jednu pesmu koja nije nova. I puštao sam vam već u kolima, pa ste me ispljuvali. Znači, ruska je pesma. O, Bože. Gorki Park Bang. Ne poruči, bre, mladu bebu, ego, da ne se... Nisam ništa to ispratio, moram ti kažem. Ti si mi puštao mlada bebu. Pa jeste, mlada beba, ko hoće, nek sluša mlada beba. Da. Međutim, nije mi to toliko... Izvini, šta je mlada beba, ko to beba? No, jedna od ovih mlađih... Izvođačica. Mlada reperka jedna. Super, njeno ime ili ime pesme? To je umetičko ime, a ego se zove pesma, super je. Aha. Ima dobrih pesama. Ima pesmu ti i ja koji izgleda. Zašto nisam o tome teo da pričam? Dobro, šta ste me sad? Izvini što sam srušio koncept. Zašto je reč beba i bebo toliko postala sastavni deo tolikih pesama, čak i umetničkih imena? Ja ne znam. Je to Maja Berović počela prva? Pa nisam siguran. A jeste ona počela prva možda u pesmama, ali ona je to negde videla, da li na Instagramu ili Twitteru je to postao neka vrsta, da li hashtaga ili ne znam nija čega. Nešto se tu u internet kulturi, u meme kulturi se rodilo to bebo, da. Pa je ona... A misliš da je to? Ja sam baš u fazonu da je zapravo zbog Maje Berović bebo ušlo u meme kulturu. To je sad se nastavilo, zakotrljalo se ta beba se zakotrljala. Jer postoji ti lutaš bebo. Yes. I odatle... Jeste, i masa pesama ima stih to bebo. Ne, sad ono. Bukvalno svaka pesma bebo. Ja, ali neko je... Nije Maja Berović prvo rekla bebo. A ko je rekao bebo? Pa to ti neko. Jala brad, bebo. Folklor, znači nastalo je iz naroda, a narod se sada izražava narod, na društvenim narod mrežama. Narod ima bebe, to je tačno. Da. To je dobra tema za neki diplomski ili neki, ono, neki naučni rad. Kao... Yes. A kako doći do toga ko je prvi rekao bebo? Evolucija, reči bebo, pa neko će istražuje. Pa ako... mislim, moj nadimak je bebo nastao pre 37. godinu, ali ti imao nije... si i tad žene koje su nazivali bebo. Jeste, ali... Mislim da je to Popara sve pokrenuo. Beba. Bebo. Vidiš, ima nešto u tome, sigurno. Ali to je, znaš, kao što Vuk Stefanović Karadžić nije mogao da nađe ko je prvi nešto, ne znam ni ja, da, on je rekao, samo nego on zapisuje i otišao dalje. Nije nikad adresa taj čovjek. Nije autorstvo. Nije druko. Mislim da je nemoguće otkriti otkud... Mislim da je nemoguće. Želim da verujem da je moguće. Ako neko diplomira na ovoj temi koju smo mi pokrenuli, nek se barem zahvali. Ali koju si pesmu teo da spomeneš? Evo ovako, zove se čovjek Petar Nalić.
I pesma se zove Nikog da. Nikog da. Znači, to je, moram da kažem i kako smo došli do te pesme, žena i ja. Znači, tast moj, on sluša uglavnom neki taj world music. Sluša Jevreje, Cigane, Mongole, ne znam nije. Rome. Molim? Šalim se. Ajde. Ciganska muzika, okej, okay, se kaže. Ciganska, gypsy. Zezam se, bre, ajde. To je dobro. World music. World music sluša i ruske te neke, ne znam nija šta. I to je sve diametralno suprotno od onoga što ja, na primjer, slušam. Ja sam vrlo, mogu da kažem, zapadno amerikanizovan, globalizovan i tako to. To mi je, odatle mi dolazi. Druga sam Jana, da. Pa, normalan čovjek, ja bih rekao. Da, da. Ne, nikad nisam taj world music voleo. Iako, a to je jako širok pojam, mislim, world music toliko pa, ima žanrova. Pa world. Pa da, ali... Široko je, world. Znači sve. Ja sam kupio jedan časopis u World Music i dobiješ kao disk gratis, a disk je bio u tom broju muzika Balkana. I kao, brega. Brate, baš te ubolo. Od toliko geografskih širina i dužina ja zabodem ovu koju već slušam, koju već imam ovde. E, i onda kao on nam povremeno šalje, jel tako, šta je otkrio od Jevreja, Cigana, Rusa, ne znam nija šta sve, Mongola i to se na nas retko kad zakači. Međutim, ova pesma nam se baš zakačila i sad je slušamo po ceo dan i jako je zarazna. To je, i onda sam ja malo... Zarazna je teška reč, prosto od mene i Nenada nešto, nisam se osjećala zaraženo. Čekaj, opiši mi pesmu, koji je fazan? Ja sam imao neki komentar samo, ali ne mogu setim kakav. Kao, ovaj. Dalje ću taksijem, stani ovde. Pa bukvalno smo to rekli dole u Batistove. Pa dobro, ali nema veze, ono što je poenta... ali je super pesma. što je poenta svega ovoga, da nekako volim kad mi tako nešto neočekivano napadne i ostane mi tu i nekako me, kao i tebe što Miley čini srećnom, ova pesma mene čini srećnom. A je li vesela pesma? Vesela je jako pesma, nemam pojma o čemu se radi, ne znam ruski. Taj tip je inače poreklom iz Bosne ili tako nešto, tako da je on taj Peter Nalić. To sam posle malo istražio. On je postao popularan pre jedno, u Rusiji, pre jedno desetak godina sa svojom pesmom Gitar, koja je isto jako dobra, ali to je šaljiva pesma. Mm-hmm. I ona je isto zarazna. I poslušajte i nju. Pa on malo i u ovoj peva tako na neki način. Jeste. Na koga bi, na koga liči? Nema poznate reference u... Da, jako avangardan lik. Da. I eto, to se slučajno poklopilo sad sa tim što imamo gomilu Rusa ovde po ovaj, verovatno me i to nešto, više se Rusija pominje, više se ruski čuje. A vidiš ti kad tako plav s plavim očima, ako voziš i pojačaš i spustiš prozore, možda Rusi stvarno pomisle da si njihov. Možda ima, ti si mi rekao da, na primjer, Rusi nemaju nikakvu metal scenu, ali slabo. Ovu drugu... Slabo to. Ja ne znam da li već... Sad kad su u komentarima jave fanovi ruske metal scene. Ako Nenad ne zna ni za jedan metal band ruski, onda ne postoji. Znači nije to sad kao... Ne, ja ne sumnjam u Nenada. Što je jako zanimljivo, jer je Metallica najveći koncert u istoriji muzike održala u milion ljudi. Jeste, da, to je baš mamutski koncert. I od tih milion ljudi niko nije krenuo da usvira gitaru. Ima nekih bendova koji su okej, ali ništa nije sad nešto odskočilo ono kvalitetno. Sad u poslednje vreme imaju jedan band koji je malo odskočio, globalno je popularan, zove se Slaughter to Prevail. I to je sve, znači u posljednjih ne znam koliko godina nije došao kao bend iz Rusije da je globalno ime. Šta ti? Ali čak imaju... i Ukrajinci imaju recimo ono, neki povremeno iskoči neki bend koji je popularan globalno, ali Rusija koja je mnogo veća zemlja ne. Jel, popularan prava reč za to? Da, da. Okay. Ali, kako Markovska, koliko nežnosti. Jel pa popularan? Ne, ali mislim pričamo o festivalima sa 100.000 ljudi dnevno, znaš. Ali tog nekog pop žanra imaju i tog nekog, ne znam nije kako bi ga nazvao, taj moderna muzika. Znači moderan je lik. Ne, ovaj lik nije moderan. Ovaj lik je čudan neki žanr, ne znam gde bi ga svrstao. Iako je, pustit ćuš posle pesmu pa ćeš da čuješ. I vi svi pustite pa da čujem. Kad ono gleda politiku liko, šta je, ja sam zvezda u Srbiji. E, pa ja bih voleo da, na primjer, kao što je neko u nekom trenutku ovde, ne znam ko, progurao Zaz kao veliku zvezdu i nismo mogli živimo od Zaz. U ovo nekom je nova trenutku. Zaz, da. Ja znači, bih voleo da ovaj lik postane nova Zaz. Možda bude da... kao Sugar Man u Južnoj Africi. Da, na primjer. I sad, ima, to me dovodi do toga. Šta sam teo da kažem? To mi je moj drug Marko Tanasković otkrio da u Beogradu sada u ovom trenutku se nalazi nekoliko tih relativno poznatih ruskih autora koji nastupaju, imaju koncerte uglavnom u ovom jednom klubu Ljubičica. Ja sam videla stand-up da ima neki... E,
Znači, ta... Ali ne u Ljubičici, ali istruz. Malo se pomerila ta... Ja nikad u kaperem, čuo sam da Rusi imaju neke klubove, neke restorane pa Beogradu, ali dalje nisam. To ne znam, možda je, ne znam da li, Ljubičica je definitivno naš klub, u smislu kao originalno srpski, ali su tu našli svoj hub ruski kant autori i autori koji dolaze i nastupaju i pustio sam i par njih i nisu loši, ostavit ću i linkove znači, dole. Znači, ti autori ne žive ovde, nego dođu na tezgu i vrati ne, se Rusi. Ne, bre, žive, svi su, oni su se preselili u Beograd, to su jedni od ovih, ne znam je koliko stotina hiljada Rusa, među njima ima gomila, ko zna koliko ima umetnika. Je li imaju neku pesmu o stanu od 1000 evra, 30 kvadrata, tužna balada. To je ono, srdalinka. Da, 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 da. Eto, tako da, i to je isto zanimljivo, nisam nikad razmišljao o tome, ali dosta te ruske kulture je tu sada negde po Srbiji i nastupa i peva i zanimljivo. I, znači, ti ćeš možda da primiš na gajbu ovog autora ako budete dođi u Srbiju. Za 1000 i po evra. Jedna soba može. Pa super. Eto, tako da to je, eto, to su te zanimljivosti. Nenade, prosvetli nas svojom muzikom. Pazi sad, pazi, zločesti pogled. Pa je sad ovo ludilo. Ja sam slušao posljednjih mjesec dana dosta džipsije. Mm-hmm. To, mi smo to pomenuli u jednom od prethodnih popkasta. Ovaj nije to što misliš. Ovaj weekend music, bukvalno, nije bukvalno, mislim, dosta je veliki uticaj Weekend, baš ono očigledan u njegovoj muzici. Album se zove Zapis iz podzemlja i baš je onako, ovaj, što ga više slušaš, ono kad ti uđe uvo, baš je dobar, ono ima... Ono, mislim, uglavnom je tako neki, mislim, R&B je sve, ali ima ono, na momente baš mračan, na momente onako malo, da, ima neki ja drugačiji vibe. Ja bih samo tu uletio, samo se zahvalim, jer ja sam ga spomenuo pre dva podcasta i ja sam, sjećam se, prvi put u kolima pustio tebi ili saveti, a ja sam zahvalan nekoj nama u komentarima na naš prvi podcast. Čak je, mislim, dvoje ljudi spomenulo da obratimo pažnju na Gypsy, ja nisam čuo za čoveka. Jeste, i meni je stvarno prijao. Ja sam negde još ranije ono kao sreo. Dobro, nešto, si. Ali... Pa mislim, zato što ovaj, i algoritam na YouTube-u svašta radi. Ovaj, tako da mi je iskočio par puta, ali nikad nisam obratio pažnju nešto kao pomno i sad ovaj, sam uzeo i ceo album izvrteo ono prilično ovaj puta, tako da stvarno je dobar album i ako volite, znači to, taj R&B tog tipa kao Weekend, čak Weekend je umeđu vremenu dosta evoluirao ono, iz albumu u album, ovaj, nekako ovaj, više mi liči na njegove one početne radove i na neke ovaj, te kako su zvali praktično mixtape-ove, neke mixtape-ove, da. Što je radio na početku gde je bio malo mračniji ono nego meni sad. Meni čak ima neke dve pesme gde mi bukvalno zvuči kao kad bi pomešao Olivera Mandića iz 80-ih i Weekenda. Taj neki spoj kako bi zvučao. Ono, vrlo zanimljiv. Ja ne znam da li on ima neke nastupe, ja bi baš volao da odem na njegov koncert. Pa dobro, pratit ćemo čuli, ako ja bude nešto dobro da odem. A nisi ga slušao nikad? Pa nisam. Meni to, čuo sam za njega, ali ja njega, ima nekoliko tih, možda ja grešim da li su slični. Naprimjer, onaj što se zvao pre Klinac, pa se sad zove Đorđe i vidim da je i on izbacio neki album za kojim su svi poludili, ali ja ga nisam još preslušao, pa ne mogu da... Mm-hmm. Ali mi se čini da je možda to neki sličan stil ili sam potpuno pogrešio? Pa ne baš, mislim, Klinac isto onako meni bio prilično pristojan kad sam slušao ovaj, te pesme koje radio pod tim ono, imenom, ali ne znam sad šta radi i to je, samo što je malo to više rap. Nije više Klinac, on je ovaj artist formally known as Klinac. On je više bio to, kao neki rap, ali nekako ja sam ga doživljavao ono, evo, kulturnu rapu je dete, znaš, nije znači, on kao... Znači, ovaj Gypsy nema veze s tim, on je više neki... Nije reper, nije. Nije reper. On je više kao melodično. Da, baš je melodično, dosta i R&B je pevanje, baš je onako... E, poslušaj. Pošteno malo pevanje. Malo Weekend, malo ima, Frank Ocean, malo Rve Mandić, malo ne znam. Ima jako lep glas i lepo peva, mislim. Dobro se snalazi u svemu tome, tako da to je ono što sam dosta vrteo i drugi album isto koji nema veze sa metalom, koji sam slušao je Djomla, on je izbacio album koji se zove Planeta Surf, ko ne zna o kome pričam, on je deo ekipe Klika iz Novog Sada, znači cijela ova ekipa Backflash i sve to, cijela ta produkcija njihova. On je sad izbacio ceo album i to je onako jedna mešavina ono, hip-hopa, funka nekog, malo me podsjeća na momente i na Daft Punk i na neke druge ono, slične izvođače i mislim, i dalje je u tom nekom ono kao priličnom modu
kao i klika, ono što se tiče tekstova i sve to, ali već je malo krenuo i da se odvaja. Kad krene malo ozbiljniju liriku neku i to, to onako zvuči baš dobro. Uh-huh. I super su te ono matrice koje su radili. Ovaj, tako da to mi onako privuklo pažnju. Nisam stigao baš mnogo puta da ga preslušam, ali ovaj, ima opet tih nekih minijatura koje su zezanje i sve to, tako da ovaj, ko voli, mislim... A to znači nije neki ono old school rap, nego je baš ono savremeno zvuči? Zvuči dosta onako savremeno, sad mislim imaš i to ono malo i taj neki stariji vibe, ali više približniji ovom nekom zvuku danas. I meni se sviđa što ima tog funka, ono kao što je to ubacio, to onako zvuči prilično dobro. Tako da ovaj, to su ta neka dva albuma koja su mi onako privukla pažnju u posljednje vreme i dobro, mislim, od metala sam slušao jedino švedsku Katatoniju koja je izbacila novi album, to je ovaj, to je album koji može da, mogu da slušaju i ne metalci. A, okay. To je onako to skroz... svaki put kažeš, Nenade, ja iz nekog razloga u praksi nije tako. U praksi ja to nisam. Evo, koliko se ljudi javilo prošli podcast ili preprošli kad sam pomenuo Brutus, gde su rekli svi predivan album. Znači, misliš da su sve bili... Ali koliko je slatko ovo rekao? Misliš da su svi bili ne metalci? To je čak predivan muzika... album. To je muzika za prvi date zapravo. Evo sad, mogu da pozdravim ljude ovom prilikom. Javljali su se ljudi koji su bili u fazonu ili su prvi put čuli te album ili čak ono su preporučili svojim devojkama da slušaju te album, jeste, zato što je stvarno... Svojim bivšim devojkama da slušaju te album. Tako da, ne, Katatonija je ono dosta mator band i ko ih je slušao zna o čemu se radi, oni su ono prilično isto menjali dosta nekih stilova, ali sad su onako prilično prijemčivi, što bi rekao moj ovaj ortak sa kojim radimo oko playera, ovaj, oko bloga muzičkog, inače ako ne znate o čemu pričam. Čiji je to blog, Nenade? Ovog čovjeka ovdje. Da. Ne znam kako smo probusili do sada, ali ostavit ćemo link da, ka playeru. Da, ljudi zato koji što... često pričaju da bi volio da Nenad više priča o metalu, mogu da čitaju malo taj tome, blog, da. Tu ima dosta teksta. On sve vreme piše o metalu, u stvari. Da, ostavit ćemo link. Uglavnom, moj kolega Sale, sa kojim uglavnom radim oko tog bloga, on je rekao jednu stvar kao onako, energično su mi depresivni. Tako da, to je nekako, oni imaju, umeju to da spoje da napravi dinamičnu pesmu koja je opet onako dosta emotivna, tako da i ovaj album je prilično dobar za razliku od nekih ranijih gde su otišli bili u neku elektroniku koja kao nije sporno što je elektronika, nego su prosto bile smor pesme. Ovo je sad onako malo su se više vratili na... I koja bi to bila onda podkategorija metala? Oni su kao radikalno inertni. Ne znam, oni su neki, sad ih klasifikuju kao neki progresiv rock, samo ono malo mračni, mislim gotik, neke primese. Oni su izvorno bili gotik band, pa su dosta menjali zvuk vremenom, ali ovaj, to je sad nekako progresiv, etiketa im se sad uglavnom ono, lepi. Lepo, lepo. Jesi ti htjela nešto kažeš? Ja sam htjela da kažem, zaboravila sam to, da pomenem, da zapišem, ali moram da vam kažem nešto. A Svemirko ima novi singl. Stvarno? Pesma se zove Nosi me na duši. Aha, dobro. I prvi put kad sam me čula, bila sam pozorna, nisam ganuta, međutim, juče sam me slušala 5 puta, naravno, i jako sam se smela u autobusu na neki stih, ti nisi ili ti nisi žena, ti si mama anakonde. Ljuti ovog puta na ribu, nije, i mnogo sad, je smiješno. Sad je nadrkani Svemirko. Sad je mama. Ali možeš ako si Svemirko da kao, i bude. Ali kao, ti si žena, ti si mama anakonde. Znači, baš je onako, nije, toliko smiješno. Da, nije više žena od vanilije. Nije više žena od vanilije, sad je mama. Nije više kao neki paćenik, sad je ljut. Sad je ljut, ja bih ga sjebala ga riba. Sad jako je ljuti, simpatična pesma, sad je ljuti paćenik. Album se zove Osveta Svemirka. Ja ne znam, nije li te sramota išao si na koncert? Jesam, ne, ja stvarno... Moraju da promene ime. To je zaista bio jedan od najvećih šokova u mom životu. Ne znam da li smo to ovde pričali. Mislim da jesmo kad sam shvatio da to ono, je došlo 2000 ljudi, da svi pevaju kompletne pesme, ne samo refrene. Baš onako sam se osjetio kao da sam zalutao iz neke druge vremenske zone. I da, stvarno je bilo lepo. Ja volim Svemirka, mada ovaj posljednji album i nije bio kao oni prethodni. E, ali zato što mu nisi dao fore. Sad pusti... Dao sam fore. Ne, ima 3-4 mnogo lepe pesme, ali nije mi ceo album da ga pustim, onako, ima nekih bezveze pesama, dok sam bio, oni...
prethodna dva albuma su stvarno bili od prve do poslednje. Da, posle prve do poslednje. Meni ovo krene super, pa onda ima nekih par dobrih, a onda se desi nekad neko. A ovaj novi singl je povratak korenima u muzičkom smislu, samo ne u tekstualnom ili? Ne, pa i u tekstualnom nije. On sad, mislim, i dalje je u svom fazonu, samo umesto da je, sad ali, nije. Aha, nije dobro, nego je sad dobro, mama Anakonde. Ali ja stvarno ovog puta, ako zna neko se Mirka, molim vas, neka apeluje na čoveka da napravi koncert u Beogradu. Ja sam dugo nisam bila i baš bi voljela. Pa ja mislim da on bi ovde u tom trenutku veće zvezde nego u Hrvatskoj. Ma da, ti ne možeš da veruješ koja je to ludica. Ljudi, ali nije to jedan čovek, ceo bend je Svemirko. Ceo bend je Svemirko, ja to znam, ali molim vas, ako znate Svemirce, onda... meni je bilo baš super. Javite im da dođu, da. Bio sam pre dve godine, smo prolazili kroz Vinkovce i ima table i piše ono Đakovo, tipa desno i pravo i kao ma se seti onog stiha, ali ja sam samo seljak iz Đakova, pošto oni iz Đakova, da li svi ili samo pevač, tako da eto, ako ništa drugo, barem sam saznao gde je Đakovo. Đakovo, bukvalno možeš sad na tablu da doda ono Đakovo, dom benda Svemirko. Da. Birthplace of Svemirko. E, ja bih spomenuo samo još jednog izvođača koji je potpuno drugačiji od svega što smo ikad spominjali u ovom podcastu. U pitanju je... Kako? Bojim se. Bojiš se? Nemoj se bojiš, u pitanju je džez. U pitanju je džez i mnogo je dobar džez. Vidimo u pitanju se. Je... Sluša mnogo, mnogo, čita mnogo bitne knjige, ne, sluša to džez. Jeste, ne, koji si sera, to jeste, Dražiću? To jeste jako pretencijozno i uopšte nikad ne kažem ja slušam džez, volim neki džez izvođač stvarno, ali ne bih rekao da ja. A koji je, domaći ili? Ne, nije, on je, mislim, da li je Britanac, da li je Irac, ne znam tačno, u stvari po prezimenu preškod Fergus McCready se zove, album se zove Forest Floor, dečko, to je ono jazz piano trio, dakle, on svira klavir, ima 25 godina i ono je potpuno ludilo. Ono je potpuno ludilo, ja stvarno ono apelujem na ljude koji čak i nisu fanovi jazza, da ono puste, šta taj čovjek radi s klavirom, ono je nehumano, znači to je onako neka jazz psihodelija, ko voli recimo The Bad Plus, koji su stvarno onako... Ne znam, od savremenog džeza, ne mogu kažem se stručnjak, daleko sam od toga, ali Bad Plus, pa niko, i ovo je prvi čovjek koji se pojavio u posljednjih ono par godina da mi je tog negde nivoa, tako da sam gledao gde je nastup, ali najbliže je Beogradu, tipa u Rotterdamu ili u Utrehtu, tako da neće doći nigde blizu, ali se negde potrebno nadam kad bude neki sljedeći džez festival, to je u oktobru mesecu, da će neko imati sluha, jer stvarno ovaj album je mnogo dobar, znači kogod iole ima sklonosti ka džezu, bar nek pusti, to stvarno se neće pokajati. Ljudi, baš imamo mi, dobre preporuke. Kaži mi, je li taj džez slušaš dok sediš u svojoj fotelji? Pa, znaš šta, je, pored kamina, pored mog psa, kad sedim, da, onda gledam. Voliš konjak uz to ili? Jeste, je konjak i onda odem do štale svojih rasnih konja da ih timarim. Da, to je tako je prilike moj život, znate me. Jasmina i deca sede pored laptopa na kojem je kao vatrica ne, u kaminu. Ne, ja apsolutno zaslužujem ovaj roast, slažem se, jer bih ja prvi zajebavao nekog, ali u svakom slučaju, da, kažem... Predivan džez, poslušajte, ali moramo zajebavati Dramića, prosto zajebavati. Zvuči toliko sad to, kao jedan intelektualac. To je, znaš što je nepravedno, što džez, i to baš sam pričao sa Ortakom koji ima jedan sajt o džezu, on je pričao koliko, kao i metalu verovatno postoji, ljudi koji čitaju te stvari, koji to prate, ali uvek imaš taj moment da će i u metalu prečitati o Maidenima, o Metaliki, nego o nekim novim bendovima, ne znam da li sam u pravu za metal. To je on pričao meni za džez, kao sve je to super, on pratio novu scenu, ali tekst, ne znam, Coltrane o Miles Davisu, to se čita, ono, a neki novi izvođači jako slabo, tako da mislim da je okej da se skrene pažnja i ovom prilikom na neke savremene, a ovaj lik ima 25 godina, znači klinac, ja ne znam šta će on raditi za 10 godina, šta on sad ume s onim klavijerom da uradi. Ne, ludilo je, moraš da poslušaš. Sigurno. Dobro, znači, da. Ja ću poslušati sve što ste Znači, ja pogledam film o, ljubavni film o ljudožderima i onda pustim savremeni džez, to ti je moj život u posljednje vreme. Nije loš. Mnogo mi je drago što te poznajem i što imam podcast. Ne, ja kao metalac cenim ljude koji umeju dobro da sviraju i volim da slušam takve stvari, tako da ću preslušan svakako. Lik urniše klavir. Možemo... Ovo zvuči... Razvaljuje. Ne želim da znam kako ti ovo zvučalo. Urniše klavir. Delje, kao tvoju ruku što si deljala. Delje klavir. Brzi prsti. Jeste, pa to mogao bi da izvajaš njegove prste, ali bi, da se onako ne vide koliko su brzi. Samo mi ti reci čije ja prste da izvajam. Evo, ja ti kažem. Ti kad budeš išao, druže, na vajanje, vajaj pijanist... Izvaje klavir. Prste od pijaniste, a ja ću drvodelj iz panča. Ja ću Lionela Richie. Dobro, ja ću Miley koja je vežba. Znači knjige. Znači knjige. Knjige ljudi. A ne znam oni praporci, tako kaže. Tako su govorili pre, sad ne znam kako se kaže za knjige. Sad samo knjige. Na mjesto samo te slušalice malo ti izgleda kao imaš rajf. A, izvini. Sad. Ja sam to i hteo. A, izvinjam se onda. Reče čovjek koji je nekada davno nosio rajf. I zato kažem, vidi kakav sam sada, ne treba nositi rajf, ljudi.
Dakle, knjige. Dakle, ako dozvolite. Teja, ne možete se zdrži, kamera pada. Ja nisam ništa čitao do kraja ovih prethodnih mjesec dana. Znači, počinjao sam i... ja bi ga, zato što mi je život takav iz delova. Na tri sata. Znači, da. Nije knjiga roditeljstva. Imam ovu jednu knjigu koju sam pročitao od početka do kraja. To je, nije baš prava knjiga, nego je više kao neka monografija, ali je u isto vrijeme i biografija i autobiografija Miomira Grujića Fleke. Mm-hmm. Ko ne zna ko je Miomir Grujić Fleka, on je bio umetnik, stvaralac, radio voditelj početkom 90, odnosno 90. godina na 92. jedan od osnivača 92. I sad, zašto mi je ovo bilo zanimljivo? Zato što se ja sećam kad sam bio klinac da sam ja slušao njegove emisije i da ih, pošto sam bio klinac i pošto sam bio malo glup, nisam ih do kraja kapirao, ali su ostavile na mene neki uticaj. I ja mislim da su me delom i formirale, ali nesvesno. Jer su njegove emisije bile jako čudne. Ne znam da ste slušali nekad. Ja nisam imao tih godina 92. Ja tad sam živao negde na Neymaru i nisam uopšte mogao da uhvatim 92. Znači, to je... Ja sam bila u Kragovicu. I ti si bila mala, to je isto jedan bitan detalj. Da, imala sam 7 godina, 8. Da, imala sam jednog radijskog voditelja kod kuće, pa mi je on bio dovoljno. Tebi je život bio radio zapravo. Da. Tako je, tako da jedan radijski voditelj dovoljno. E sad, pored toga što je on voditelj, on je bio i umetnički stvaralac u mnogim oblastima i muzički gledano kao radio, odnosno kao urednik muzički i kao... ja mislim i slikar i ne znam nija šta, čime se sve bavio. I jako zanimljiv lik. Jako zanimljiv lik. Ovo je, ja mislim, Remont uradio, izdavačka kuća Remont. I ima da se nađe ne baš u svim bolje snabdevenim knjižarama, kako se kaže, u gradu, nego morate malo da potražite. Jako je zanimljivo iz ove perspektive sada gledati kao čime se sve bavio čovjek i šta je sve uradio i šta je sve pisao. U tom vremenu tada deluje vrlo nekako avangardno, možda čak i za današnje. Ispred vremena. Da, ispred vremena, a u isto vrijeme je nekako ti i žao kada čitaš sve to i gledaš i kao razmišljaš kakvi smo nekad bili, malo zvuči patetično, ali nekad je ta scena bila... čini mi se mnogo avangardnija nego danas. Pričaš o likovnoj sceni ili pričamo bilo o umetničkoj sceni, jer nekako je renesansna ličnost bio i neverovatno mnogo stvari je radio u isto vreme. Ja to nisam znao, ja ga znam samo kao tog čudnog radio voditelja sa 92. Ali on je i pre toga, mnogo pre toga, razne neke zanimljive stvari radio i u Beogradu, a i na srpskoj sceni. I jako mi je bilo zanimljivo sad da vidim iz ove perspektive, posmatram tu njegovu emisiju koju se sećam sa 92. gde je Beograd nazivao Kenjigradom i gde je kao neki, kako bih rekao, kao neki mračni vitez, ne znam ni ja. Tako, iz te perspektive je posmatrao i politiku tadašnju i društvo i Beograd i kako se razvijao, mislim 90-ih, kako je moguće da se razvija srpsko društvo. Jako mi je zanimljivo da vidim zašto je emisija bila takva. Mm-hmm. I preporučio bih da, ako nađete negde, da pročitate i da vidite otprilike... Samo čisto da se upoznate sa njegovim likom i delom ako već niste do sad. Ima tih radijskih emisija negdje na YouTube-u, nekim platformama? Jako malo, samo neki isečci. Ostavit ćemo u linku dole. Potražio sam ja i mene je to interesilo da vidim da li mogu negdje da nađem i da vidim da li mi sad zvuči tako čudno kao što mi je zvučalo pre 20 godina. I zvuči i dalje jako čudno i jako nekako dobro onako te vozi. Ali jako malo je sačuvano. Ja ne znam da li ima negde sačuvano da se vidi cela ta arhiva. Da pitamo Srkija možda u arhivi da proveri.
Srki. Sadašnjih vlasnika. A, da. Da. Ne znam gde je 92-ke na arhiva i da li to postoji negde. Da, ako postoji, to bi trebalo da se sačuva. Bilo bi zanimljivo. Ostavit ćemo dole u... Dobro, ali i bilo je raznih ljudi koji su tako pomalo i obsesivno snimali na kasete razne radijske emisije, tako da je moguće da postoji neki lik koji ima u svojoj sobi kolekciju i tih i nekih drugih emisija. To bi bilo super. I ako neko ima, bilo bi lepo da to podigne na YouTube ili na neku drugu platformu. Eto, poziv. Znam tipa... U Narodnoj biblioteci. Pa da, zato što... Pa trebalo bi da ima pohranjeno sve to, jel? Da, zato što znam sad kad smo mi sađivali u Kragujevcu stan, tata je pronašao čitave kasete svih snimljenih emisija koje je imao i sve je to odneo u biblioteku jer se onda to arhivira i digitalizuje i onda ti možeš da odeš i da čuješ šta te zanima, tako da pretpostavljam da ako ima u Kragujevcu, ima i u Beogradu arhiva. Evo, znači... samo jedan kuriozitet, izvini, on je između ostalih jedan od likova koji je otkrio Satana Panonskog. Mm-hmm. To je isto meni bilo zanimljivo, jer kao tog ludaka je neko morao da otkrije. Mm-hmm. Da, tad si morao da dobiješ prostor neki u medijima da bi se čulo za tebe, nije postao internet, tako da... Da. To je jako bitan moment. Ali tad je 92-ka bila, kako da kažem, mali medij. Pa jeste, nije baš mainstream, ali... Tu se u toj nekoj sceni uspeli su da se probiju neki jako čudni likovi poput, jeli? Da, pa dobro, Satan nije ni danas popularno nešto posebno, ono kao više tako da, kultni da, lik. Da, ali eto, to je mi u svakom slučaju bilo zanimljivo. Lepo. Nadam se da će biti i vama. Dražiću, šta si nam pripremio? E, imam dve knjige s tim što ću jednu... Zato što ti baš mnogo čitaš. Pa ja uz džez jako volim da čitam mnoge knjige. Džez albumi traju dugo i moraš da čitaš. Od lika kojim otkriva džez, stižu dva knjižena dela. Ovo je prva moja preporuka i sećate se u prošlom podcastu kako sam rekao da me malo kod Buke nervira uz sve dobre knjige koje objavljuju, što strašno hajpuju, što je svaka knjiga remek delo. I opet sam ono progutao tu njihovu propagandu i opet sam shvatio da su ovog puta stvarno bili u pravu. Ovo smo reklamirali, pa ne, ali to je problem, dečak koji je vikao Vuk, znači nekad je stvarno Vuk, a nekad baš i nije. Za ovo su pisali od prvog dana da je najbolji holandski roman u 21. veku, što zvuči kao wow, a s druge strane nije baš da smo čitali jako mnogo holandskih romana iz 21. veka. Mogu da nam kažu što god. Da, tako da sam ja bio malo skeptičan kao kje važi, ali onda vidiš jednu, drugu, treću preporuku i već kao pratim neke ljude. Ja sam vidio dosta preporuka. Već pratim neke ljude po društvenim mrežama kojima kao verujem. I on sam kupio i ova knjiga je stvarno ovako jako dobra. Ukratko dešava se glavni lik je čovjek koji je tako negdje bliži se penziji i to je neka viša srednja klasa u Holandiji. On živi u nekoj fancy ulici, u Ehen ulici blizu onog njihovog nekog fancy parka i onako on ima na prvi pogled kao koliko toliko sređen život. Njega je ostavila žena, pobegla je, nestala jednog dana iz kuće, ali on ostaje sam sa dve ćerke koje su već ono skoro pa odrasle i on je tu na prvi pogled jedan brižan otac koji tu brine o njima, ima lepu kuću, ima svoj neki vrt, ali njegov život kreće onako polako da se raspada, on dobije otkaz na poslu i njegova žena se odjednom nakon 3 godine pojavljuje u njegovoj kući i otprilike vratila se. Ostavio je neki mlađi dečko i ona se tu vratila i sad na prvi pogled to delo onako jako dobro, onako scena jer on sprema neku večeru u nekim totalno 50-im razmišljenjima, priprema proslavu mature svoje mlađe ćerke i pojavljuje se žena na vratima i to delo kao wow, već kao neka onako dramaturška scena kao u nekoj predstavi, ali onda dalje kreće se razvijati odnos i ti vidiš da njihov odnos jako čudan, da su oni oboje jako čudni i na početku knjige ti nekako deluje da možeš da se s njim identifikuješ, ali kako knjiga odmiče, shvataš da sve manje možeš, jer on zapravo je jedan čovjek koji živi na prvi pogled jedan ovako normalan, prosječan život, ali on ima neke ovako velike ono, mračne tajne i knjiga onako biva sve teže i teža, do te mere da na kraju kad je završiš, ono bukvalno ti fizički nije dobro. Tako da, s jedne strane velika preporuka jer stvarno genijalno piše. Ali pripremite se. Pisac je da Arnon Grunberg fenomenalno piše čovjek zaista, ali onako ja ne pamtim da sam nakon što sam završio knjigu da me neka knjiga baš toliko uzdrmala u posljednje vreme. Tako da preporuka, ali da ne bude da vas nisam upozorio. Kao i ti kad si rekao, prilike, ne znam koji si malo primao preporuku, prilike, nemojte da me psujete ako budete imali taj osjećaj. A koja je druga, koja je druga? Pa ajde, neko drugi sad, ne držim ja monolog ovde pola sata. Aha, hoćete ja? Ajde. Hoćemo. Ovako, ja sam pročitala knjigu koja se zove Štefica Cvek u raljama života. To je, pisac je, to jest pisateljica je Dubrovka Ugrašić, za koju sam čula sa nekoliko strana više puta i jako mi se sviđa zato što sama priča u ovom slučaju nije toliko bitna koliko je
fascinantan način na koji se ona, spisateljica, bavi formom. Jer sve vreme se ponaša, mislim, vidite kako je i dizajn, a i unutra dizajn stranica je kao za sečenje. Svaka nekako pristupa kao krojačica svom delu. Jer su čekaj, tako... izvini, to je stara knjiga, jel? Pa, iz 81. Jeste, druge. Da. Pa da, ali ovo nebre... Film je iz 84. a knjiga je 2-3 godine starija. Ja znam za film, da. Ne, ne, knjiga je... izašla početak 80-ih. Pa ne, izašla je sada u Srbiji, u ovo reizdanje, ali to je knjiga je napisana jako davno. Jako mi se svidjela kako se igra sa formom, jer s jedne strane, početak svakog nekakvog poglavlja je neki savjet, koji je kao savjet iz časopisa za žene. Ako se slučajno seli sa belim pantalonama na travu i ostao vam je trag, možete skinuti sa time i time, ukoliko vam je jaje puklo ili ne znam ti ja šta sad. I sad da ti pratiš priču Štefice Cvek koja živi sa tetkom, međutim ima dosta i tog momenta kako pisac piše o pisanju i koliko je, kako se ona u tom smislu zapravo igra sa formom, jer ona ide narativ, a onda u jednom trenutku preseče to i kaže, i sada da sam ja dobra spisateljica, ja bi sada Štefici dodelila ovo, međutim, zbog toga što ja neću sad uradim... Što se rekao, neki postmodernizam. Postmodernizam, jeste. Vrlo, vrlo zanimljivo, zato što nikada sad nisam vidjela ovakvo poigravanje sa formom, koje na kraju dolazi do toga da onda ona piše o tome kako je na kraju izdavač rekao, ipak jebe ga, ali ovo je kratko, fali još nešto. I onda, kako, način na koji ona dodaje sadržaj je zapravo rasprava o sadržaju. Da, ona zapravo priča, pošto ti kad si mi rekla da hoćeš tu knjigu da predstaviš, ja sam je kupio pre neke dve godine, nisam je pročitao i onda kako mi stajala na polici, rekao, aj taman da ja pročitam i stvarno se čita za sat i po. Da, zanimljivo što ona na kraju opilike piše kako njene drugarice, sestra, komšinice, kako, šta one njoj predlažu, šta bi sa Štefica moglo se desi. Da, zabavna knjiga, duhovita je, mada je moram da kažem ono da mi je zasmetala jedna scena kako svi znamo tu knjigu, znamo po filmu i po onoj kultnoj sceni s Batom Živinovićem. Znači, ovde se ne piše ona sreće trokrilnog, kao što je film ga zove, ali nemaš tu repliku, ono, sad ću te karam, nego sad ću te ševit. Ili ne može, znači, kao što Alan Ford je za mene u mojoj glavi hrvatski prevod i ne mogu prihvatim srpski prevod. Ovo mora da bude prevod, srpski. Ovo mora bude srpski. Kao sad ću te ševit dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe, to me nije me odradilo, ali da, stvarno zanimljiva je knjiga, ono, zanimljiv eksperiment i super mi je kako ti iz tih nekih ženskih časopisa, ona je to prepisala bukvalno, koliko su to manje više vrlo slični savjeti koje ti danas imaš, ti neki trikovi kako da opereš sudove, kako skineš mrlju, kako da ne znam šta uradiš, tako da ono, zabavna knjiga stvarno. A i super mi je kako način na koji ona vodi ženskog lika i način na koji ona šta pripisuje što bi trebalo ženski lik da ima ili šta čemu ženski lik teži, i onako je vrlo ironijsko do te mere da te, naravno, treba da se malo i zapitaš o svemu tome. Slično je, mislim, samo, naravno, ovo sam mnogo lakše pročitala nego Elfride Jelinek Ljubavnice, zato što, na primjer, njen način pisanja je mnogo teži i ta cela repeticija da te mere nervira i cela ta i ta ironijski otklon koji ona ima, nekako ne možeš da ga pročitaš kao nije štivo koje ćeš sad da čitaš na plaži i kao budeš u fazonu lagano teče, nego onako baš umorite posle 20 strana. Uklon si u fazonu, ok, sad moram malo da pauziram i da čitam nešto drugo pa ću da se vratim. U svemu, ovo mi je jako bilo zabavno pre svega zbog forme i kao preporučila bih, baš ću da se posvetim njenim drugim radovima zato što je baš zanimljivo. Ali nevjerojatno koliko je ta Štefica potpuni mediokritet i koliko su svi muškarci totalno isklišeizirani, on nekog intelektualca, ovog nekog trokrilnog i slično, svako je onako baš najbanalniji, da, zabavno je stvarno kako je to radila. Pa jesi, čak i kad ona ubacuje sad u jednom trenutku kao ubacuje tog nekog lika i sad ti čekaj, kako sad ovo odjednom, sad je ona negde otputovala, sve to nešto egzotično, pa je to neki hollywoodski glumac, pa je sve to i sad i to nekako otišlo u neku drugu krajnost, ono satiričnu, da ti pokaže kako, bukvalno sve kao način pisanja i pravljanja lika, pa čak i posle kad razgovara
o Štefici sa svojim komšinicama, majkom, tetkom i tako dalje. I tu vidiš kao stereotipe u šta možeš da smestiš. Stereotipi, odnosno, nisu, kako bih rekao, nisu se mnogo promenili od 80-ih do danas. Hoću da kažem, knjiga je okej, ostarila. Mm. Da, apsolutno. Čak i ti savjeti iz časopisa su vrlo slični. Da, ti zapleti to kao ne sama i svi savjetuju ti bi treba muškarac. Aha. I sad imaš intelektualca, imaš ovog fizikalca, imaš ovakvog onakvog, vidi s kim ti je okej. Okay. Mm-hmm. Kao probaj ona. Mislim, i kao i uvek šari je malo. I uvek je primat, moraš da nađeš muškarca, mislim, jer šta je žena bez muškarca? Mm. Kao... A onda dođe Miley Cyrus. I sve i propast. Kaže, tako da vidite kako je sve nekako povezano. Sve je zaokruženo lepo. Da. Cool. Ja sam čitao jednu knjigu koja se zove Zavod za nagađanje, autorka Jenny Ofill, američka je autorka u pitanju i ovo je isto jedna od... Nama Buka dođe neke pare za ove preporuke, stvarno. Mislim da smo treću njihovu knjigu sad preporučili. Da, tako se navestilo. Uglavnom, ovo je knjiga isto kao važi za... Nije važi, nego jedan od bestsellera, u ovom slučaju New York Timesa. Svaka druga knjiga je bestseller New York Timesa, ja to ne mogu više. Pa mnogo se čita. Čak sam imao i ono, ukačio sam pre neki dan jedan mim na internetu na tu temu, onaj lik sa kartonom koji kaže pa ne može svaka knjiga da bude bestseller New York Times. Ovo je onako lagana, mislim lagana, okej, knjiga za čitanje, nije preterano to kao što ti kažeš naporno da ne moš posle 20 strana da nastaviš. Govori o zapravo o ovoj spisateljici, ona je tu kao neki njen alter ego i ona je, ne znam, spisateljica je, pritom predaje na fakultetu pisanje i ima neki relativno ono uređen život, u braku je, ima ćerkicu sa tim čovekom i sve to nekako onako funkcioniše, ono, manje više, kao nije čak ni idilično, nego je pre onako, već su oni u tim godinama i toliko braka iza sebe imaju da je to neka rutina sad. I u jednom trenutku se dešava taj lom, ona saznaje da je on nju prevario i šta se dalje dešava, to je prosto se preispituje i njihovi odnosi i sve ostalo. I ona sad tu ima nekako, stil pisanja je takav da ti malo onako na početku deluje haotično, ali postigla je nekako efekt kad malo uđeš u taj stil, bukvalno kao da si u njenoj koži. Uh-huh. Način na koji ona nabacuje te ono kombinacija njenih misli i dešavanja oko nje, nekako je baš onako uspjela da dočara to kao da imaš ono kameru iz prvog lica u nekom, kad bi bio video ova knjiga, to je to otprilike, onako dosta je dobro to dočarala i sve te, mislim, ima dosta duhovitih momenata, ima dosta nekih tih nesigurnosti najrazličitih, pa ne znam, vezano za muško-ženske odnose, za feminizam, za sve ostalo. S tim što ima taj moment, mislim, ja nekako mi je tako ostalo u sećanju, nadam se da nisam istripao u trenutku kada ona sazna da je on ju prevario i kao sad je sve na kocki, da li će se raspadne sve ovo što imaju, ona se prebaci u treće lice, priča o sebi kao o ženi i o njemu kao muškarcu koje ti posmatraš sa strane. Aha. Bukvalno te nekako izmesti iz ovog prvog lica. I to traje otprilike do momenta, do pred kraj knjige, gde ti kao negde skapiraš da će epilog biti takav da će oni ipak ostati zajedno, jer nije zaključila taj deo priče, nije sad eksplicitno rekla da su se razišli ili nisu, nego odlaze na selo jer kao očekuju da će tamo na selu možda da se ponovo kao srediti situacije i sve to, ali opet negde i osjećanja se ponovo neka javljaju između njih, iako je već bilo to onako delovalo da će se razići. Gde se ona ponovo, kad se vrati u tom momentu, kad te vrati u to prvo lice ono pripovedanja, ti već tu si u fazonu, ok, ovo je verovatno, nastavit će se taj brak, neće se razići, ostaće zajedno bez obzira na to što je ovaj uradio. Znači, nije Miley Cyrus scenariju ipak, iako je tu bila prevara u pitanju. Ostalo je nedorečeno, opet da kažem, ali tako deluje na osnovu ovoga što kao pročitaš. Taj zaključak priče tako u tom te smeru vodi prosto. Mm.
I generalno je dobra knjiga, ima tih nekih onako jako dobrih i jako zabavnih njenih observacija gde ona analizira negde svoje psihičko stanje i onda ima jako dobre smešne opaske na tu temu. Pa se onda javi neki lik koji je, hoće da mu, on je neki bivši astronaut ili sadašnji, ne mogu se setim, ali on se javi kao hoće da piše neku monografiju, biografiju, neku knjigu o kosmosu, nemam pojma, a ona treba da mu bude ghostwriter za sve to. Pa onda sad ona praktično kroz njega spoznaje jedan potpuno novi svet, on je neki ono kao popularni lik koji ono je i bogat i sve to i kao nema nikakvih briga u životu, a pritom i malo tako ono priglup. I kao ona, znaš, sve vreme je u fazonu kako bih ja volela da mogu ovako da funkcionišem i da živim, kao jer on deluje kao da nikakvu brigu u životu nema, on je u fazonu. Ovo će da... Lik je bio u svemiru, kako može ima brigu da, u ovom životu. Da, i sad kao pišu tu knjigu i on je u fazonu, ovo će da bude najveća knjiga u istoriji. Mislim, taj stav ima. Ali to je loši stereotip, ja baš sam mislio da su ljudi koji idu u svemir, da su oni baš da kidaju. Pa ovaj nije, ovaj nekako kao... Ovo je baš on vozač, ono. Da, baš je ono taj neki, ono... Ne znam nijakako da ga okarakterišem, ali nije baš previše bistar i tako nekako sve uzima ono zdravo za gotovo i ne kapira kad drugi ljudi, na primjer, ono ne može da postigne nešto ili sve to da završi, on to uopšte ne kapira. On kao, ali platit ću ti više, ono, ajde, moramo to završiti, platit ću ti mnogo više, kao, znaš, kako to misliš, ne možeš da završiš, ono, i da, on je hteo da doda nešto u tu knjigu i onda kao to je još dodatni posao za koji ona prosto nema vremena. I tako da zabavna je knjiga i super su te njene observacije. Ja sam ne mogu se setim, ali ono stvarno ima momenta kad te nasmeje onako baš slatko i stil je samo u početku malo zeznu dok pohvataš jer zapravo kad shvatiš da ona hoće da te ubaci u njenu perspektivu u potpunosti, onda sve to legne na svoje mesto i ti ono kao bukvalno počneš da posmatraš ono kao svet iz njene perspektive. Meni je podsjetilo na jednu knjigu koju sam čitala pre par godina, koju sam se zaljubila koliko je dobra. Sasvim slučajno sam je otkrila, kupila sam Geopoetika i izdavač, zove se Poodmaklo, a spisateljica zove Nina Like. Ona je neka skandinavska poznata spisateljica. Kupila sam bukvalno na trgu, bili su kao štandovi i ja sam prišla i bila u fazonu, jel imate nešto što liči kao na Sally Rooney ili tako nešto? I ova žena se nasmeje neka pa da postoji neko nešto slično Sally Rooney, verovatno bi bilo jako poznato kao Sally Rooney, ali evo kao probajte ovu knjigu. I isto, znači, situacija žena koja je u braku, ali nesrećna je u tom braku i tako te uvlači u stanje koje ona osjeća, da ti bukvalno si u fazonu da kao nekako proživljavaš to sve sa njom. Znaš, kao, napisala kao koliko je moja tuga i kao nezadovoljstvo raslo, tako su rasli moje čaše za vino i u onom trenutku sam bukvalno kao da sam pila vino iz bokala, jer kao da ne provalim muž da mnogo pije, ona je svog dana povećava, mislim, malo kupovala veće čaše za vino koje je punila. Popila sam čašu vina, sad što je to ono ko dekanter otprilike napunjeno, nema veze. I kao ona koja odlazi od muža i na kraju, ne na kraju, nego... Pa nemojte sve kažete što je bilo na kraju svake knjige. Ne, nego napušta muža i onda kao provodi vreme živeći u bukvalno svojoj ordinaciji, jer je doktorka. Ali super je da vidiš to njeno stanje introspektivno kao šta se sve dešava sa njom i kako preispituje svoj život. I s druge strane je super slika i prilika skandinavskog društva zato što je ona doktorka i priča sve vreme o tome šta su je pacijenti i koje boljke pacijenti imaju i šta se svime se ona suoča. Mislim, u kojim problemima se oni kao zdravstveni sistem suočavaju. Tako da isto jako zanimljivo. Znači i tamo ima neki problem, hoće da kažeš. Izgleda da da, brate. Ali kad smo kod geopoetike, skandinavski pisac, evo tamo mogu se nadovežem ovu knjigu, ovo je treći podcast da ovu knjigu donosim i nikad nisam stigao i ja se nadam da imamo dovoljno trake, pošto sam čuo da imamo još malo vremena, tako da ću... Imamo još filmske trake. Da, o pitanju Erlend Lu, životinje u Africi. I to je knjiga, pa zapravo je ova knjiga baš nije normalna, mislim, kogod je iole čitao Lua, jasno mu je da on nije, da njegove knjige nisu baš skroz normalne. I ako niste čitali Lua, nemojte da počinjete od ove knjige. Dakle, velika preporuka za Lua, ali ako niste čitali, krenite od Doplera, Najvan super je Dopler, to su dva zicari, obe knjige. I bilo knjige bi super da imate oko 25 godina. Ako jeste, da, u ranim 20-im i srednjim 20-im, to je, da. Ja sam ga čitao tek možda sa 31, dve, ali tad mi je onako to... Ja sam na faksu, nama je bilo to, u prvoj godini su nam zadali kao zadatak da pročitamo Naivan super, zato što je napisan jako jednostavnim
ovaj jezikom i znam da mi je knjiga bila ono baš, baš dobra. Jeste. Baš mi je dobro legla. To je 98. 99. Da, godine. Da, ti si čitao Ludo, dok se to još nije smelo. Dakle, da, da, u svakom da. Slučaju. Dakle, u originalu. Aj, bravo, bravo. Jako sam ponosan što znam čovjeka koji je čitao Ludo originalu. Dakle, to su dve knjige koje su idealne za početak. Ovo je, dakle, ako tu lovštinu... Ako slušate džez i volite malo komplikovanije. Pa ovo čak nije... Ovo je bolesno. Znači, ova knjiga je potpuno smešno bolesna. To Luovo ludilo koje je prisutno u svim knjigama, to da lik živi na drvetu i da mu je najbolji prijatelj, ono jaki... Los. Los, da. Da, u svakom slučaju, to je dignuto na 10 puta veći nivo. O čemu je knjiga, dakle... Zvuči jako čudno kad budem ovo ispričao, ali verujte mi, vredi je čitati. Dakle, knjiga je o tome, petoro ljudi se sreću, slučajno se sreću, oni žive, dakle, u Norveškoj i oni su uglavnom nekih srednjih godina i svako ima neki problem u svom životu, onako nas uvodi kroz te likove i svako ima problem ili u braku ili na poslu, neke depresije, četiri muškarca i jedna žena su u pitanju, ali svi počinju na momentu da osjećaju neku čudnu privlačnost prema divljim životinjama. Onako poluseksualno, ali neku fascinaciju divljim životinjama. I dolazi neko predavanje, neki ono, čovjek drži predavanje o životinjama u Africi i to bude predavanje potpuno bez veze, ali oni tu svi odu jer ih to negde zanima, loži. To im dođe ko poneće. Pa tad još nisu skroz svesni da ih loži u tom smislu, ali negde imaju naznake. Da, osjećaju neki naznake. Ali osjećaju neke senzacije. E, i oni tu odlaze i to predavanje onako ništa posebno, oni se tu upoznaju i kao ajmo na piće, aj se ono, da malo se ispričamo. I na tom piću oni već se malo onako popiju onako par bokala vina i oni tu dođu na nevjerojatnu ideju, oni hoće da se zapravo, da naprave čitav projekat, da oni odu u Afriku, da napuste dotadašnje živote, a da odu u Afriku da imaju seks sa divljim životinjama. I to da naprave kategorije da svako ima seks sa pet životinja i imaš kategoriju. Pa da kaže ko je najbolje. Čekaj, ali u naučne svrhe? Da, ali su životinje ono tipa nosorog, tigar, slon, dakle takve životinje. Totalno ne seksi životinje. Sa nosorogom je dosta ambiciozno. Vrlo ne seksi životinje, ali oni... Koje biti lagano dale da ih ono jebaš tu. E, ali to je super što se onda... Vodiš ljubav. Luti u startu predstavi to, oni odlaze u Afriku, tamo imaš agenciju koja to radi, jer kao postoji ljudi koji njih plaćaju da im nabave tigra za seks. Nisu prvi koji imaju to palo na pamet. Nisu prvi, to njih, ta neka žena dvoji tu agenciju, ona njih gleda sve kao čudaki, ali bože moj, ko sam ja da pristam. Posle, da. Od čoveka koji vam je preporučio film sa ljudožderima, stiže preporuka za knjigu. Ako ste volili film o ljudožderima, seks sa nosorogom je sledeći. Ali je super što oni zapravo hoće to predstave kao da njihovo, oni su aktivisti i oni zapravo, kao kažu, oni hoće da sodomizuju divlje životinje i da šokiraju svet, ne bili ukazali na to da te životinje izumiru. Aha, tako da oni imaju divne svrhe i to je beskreno bolest i beskreno komično, jer kao očigledno seks sa divljim životinjama može da krene po zlu, pa stvari kreće po zlu. A, izvini, bili su oni ekolozi koji su se zvali Fuck for Forest. Jeste, oni su jebali jedni druge. Koji su jebali jedni druge, ali... Pa je po sledeći nivo, dakle. U svrhu podizanja svesti o tome kako prašume nestaju. Ne, ovde se fazonu nosarog... Ja, izvinite, mame, bilo iz knjige ili iz realno? Ne, ovo je stvarno bilo. Ovo je bilo. Stvarno, da. Ja mislim da su čak i nastupali imali na... Imali su i bend. Imali su i bend. I jebu se na sceni. Da. Je li metal? Neki punk metal, što nešto tako bilo. Neki tvoji jesu. Da. Da, okay. Da, tako da, evo, mislim, ono... To je knjiga, znači... Ja... Isto su Skandinavci, ili tako? Pa isto, da. Ma da, bro, bolesnici. Ili ima to neko normalno, Viktore? Ne znam. Ovo je tako lepo uređeno. Ovo je Luje, definitivno da, nije znači... normalan. A meni je pritom krivo, ti si rekao da njegove dve najbolje knjige nisu prevedene. Pa možda nisu, možda su meni samo pa dobro, ali... najbolje, ali da, jedna se zove Fakta om Finland, činjenice o Finskoj, a druga se zove L, samo slovo L. Aha. I jako ih je, ovu L je lako otprilike ne prepričati, nego kao, ima neke sličnosti s ovim što si sad rekao, znači to je neka grupa ljudi koju on nalazi, to su njegovi prijatelji koji, eto tako, ništa ne rade u životu i njemu padne na pamet, pošto je on tako jedan neostvareni muškarac i ne zna šta bi radio sa svojim životom. Polazište svake njegove knjige. Jeste. To je isto u svim knjigama, da on ne zna šta će sa svojim životom, jer je napunio ne znam nije koliko godina i ni po čemu ga neće pamtiti, jer on je samo tako ide kroz život. I poenta u tome šta današnji muškarci, odnosno šta današnji ljudi mogu da urade kad je sve već otkriveno, sve je već urađeno, nema više istraživača poput Kolumba, Magellana, ništa ne može da se otkrije i to njega jako nervira. I on smisli teoriju u svojoj glavi,
maštajući tako i nekako razmišljajući o tim nebulozama, da bi bilo super kad bi on nešto sad mogao da otkrije, a šta bi on mogao da otkrije? Naprimjer, da su negde tamo u Indoneziji, sad sam zaboravio tačno gde, u Indoneziji, Australiji, nekadašnji praistorijski ljudi stigli do Australije ili do tih ostrva tako što su za vreme ledenog doba prešli na sličugama. I sad sigurno, da bi dokazao tu teoriju, on mora da ode tamo i da traži sličuge. U nekom od tih ostrva, u toj nedođiji tamo. Nađe, da, ono... I on okupi grupu svojih prijatelja istraživača da sa njim i dobije pare od ne znam nijak koje norveške agencije da ide tamo i da traži sličuge po tim divljinama Australije, negde blizu obale. Ali imaju seks sa životinjama ili to? Ne, okay. nemaju seks sa sličugama. Ali ovde ima dodatni nivo knjige, zato što je on stvarno okupio u pravom životu, okupio ekipu svojih prijatelja i stvarno su otišli u neku nedođiju tamo džunglu, da, ne da traže sličuge, ali da se otprilike provode i da se slikaju dok on piše knjigu. Mm-hmm. Tako da imaš ti fotografije njih kako tamo ne znam ni ja šta rade. Mislim, ne znam da li ovde nema ovaj kako jebu. Nema, to je skuplje izdanje, to je tvrdi povez. Dobro, uglavnom, eto, to je nivo nekako. A ovo, činjenice o Finskoj neću ni da prepričavam, pošto to je potpuno neprepričljivo. To je jedan tok misli od početka do kraja. Pa daj mi jednu rečenici. On je copywriter koji dobija zadatak da napiše brošuru o tome kako je Finska super da bi što više Norvežana išlo turistički u Finsku. Međutim, on naravno ne zna ništa o Finskoj i on eto kao mora da ode u Finsku da bi... Ne, mora da ode u Finsku da bi se upoznao sa Finskom. I onda da preporuči. Ali diže to na neki sada filozofski nivo, da to nije obična turistička brošura, nego je to, ne znam nija kakva sad mora da bude da bi privukla Norvežanina nekog da dođe u Finsku. Znači, to je sad neke filozofije i on je obsesivno kompulsivan i ne znam nija šta sve i pratiš njegova razmišljanja o najbanalnijim stvarima. Malo me podsjeća na onog Nathana Fieldera o kojima sam da, pričao. Znači, isto je neki... Sve je ovom popasu zaokruženo, to mi se sviđa. Jeste, pa da, ajde onda da apelujemo ako neko iz geopoetike ovo gleda, zašto pobogu te dve knjige nisu objavili? Zašto mene nisu zvali da prevedem? Pa da, lik si dalje seća da. Skoro svih reči. Ja i dalje pomalo znam norveški. Ako pozovu tebe da prevedeš, da. Možda će naša deca pročitati. Ali ne znam u čemu je fora. Lu je kod nas jako, jako čitan. Pa pazi, možda je seks sa životinjama kod nas popularna tema. Moguće. Nije mi jasno, na primjer, za ovu činjenicu o Finskoj mi je donekle jasno jer je jako teško prevesti. Znači, zato što je tok misli i rečenice su, traju ne znam nija koliko. Ova druga L je jednostavna za prevođenje. Laka je. Tako da, eto, ako neko iz geopoetike... Dobro, znači... Evo, this guy. Ovi čovek, ovi za 100 evra prevodi celu knjigu. Znači. Ovi čovek će sigurno prevesti samo u kom roku. Ako mi možda hitno... su i prevedene, nego ja nisam video. Pa ja nisam moguće, da. Ja stvarno ali mislim... ako nismo videli, onda verovatno nisam... Pa sigurno bi okačili negde i rekli... E, preveli smo. Preveli smo jednog od najvećih da, pisaca. Da, ako smo se ogrešili, onda nam okačite link i pošaljite nam tu knjigu. Dobro, pročitam. Mene ovo baš jako zainteresovalo. Ne, super su knjige, obe, stvarno. Znači, da sumiramo, ova knjiga govori o tome da ljudi hoće da podignu svest o ubijanju životinja tako što će da ubiju životinju od seksa. Jeste, jeste to, ali dosta toga kreće po zlu jer iz nekog razloga nosorog baš ne želi kao da ga siluješ. Nije baš raspoložen. Da nije u fazonu, pa da, tebe čeka. A muški da ili ženski nosorog? Nisu to čak ni definisali. Oni kao te životinje... Kao da je bit. Oni te životinje... Pa da, ti si da. Ono. Oni te životinje omame, ta agencija, ali shvate u nekom momentu da ta doza možda nije baš bila dovoljna da je seks ili da je seks trajao mnogo duže, da su oni omamili nosoroga na pola sata, ovaj, dva sata, kao ovaj nosorog se u nekom momentu probudi ili znači, tigar. Znači, si manji ili veći bolesnik ako tražiš ženskog nosoroga. Nosorog je u fazonu, dođi ja tebe da nabodem. Da, da. Tako da, eto. Ali mislim, da spečeš ubijanje životinja tako što ćeš ih silovati, premisle, zaista... Ne, podigneš svest. Podigneš svest. Ti, da. Pa dobro, ali... Ponovila si samo glasnije. Ali čekaj, ili sad, znači ti o nosorogu ne razmišljaš. E, kad bi videla neko ko ima seks sa nosorogom, ti bi pomislio, wow, nosorog, i onda ajde malo proguglam i vidiš koji su problemi danas sa nosorogom. Ali ja bih žela da spasim tog nosoroga koji biva silovan. Ali bi onda spašavali ostale nosoroge. Ali dobro, je li tom nosorogu bolje da budu ubijeni veri ili da bude mi, malo silovan. Veri mi, možemo da slušaj, popričamo na tu temu. Ovu knjigu nisam ja pisao, znači ako imaš problem sa Luom, ti pozovi Luom. Okay, okay. A za nilske konje, šta kažu? Zaboravio sam, mislim se spominju nilske konje, mislim da ih, ili možda nema nilsko konje, sad sam zaboravio koje su sve vrste životinje, ali ima ih pet kategorija. Da, to, zove koji vole obline. Da, da.
Nego da pretimo, pazite ovako. E, jel mogu samo da, setio sam se nečega što sam zaboravio ovdje da kažem jako brzo, znači film Crni bombarder je delimično inspirisan ovim. E, ja sam hteo sam da kažem ovaj, u jednom momentu kao zazvučalo mi je ovaj, kad si opisivo, je li to Crni bombarder? Jeste, jeste. Da, da, to je Crni bombarder je delimično inspirisan, znači lik Crnog bombardera je delimično inspirisan Flekom. Tako da, ima logike, samo to da zainteresujem možda još neko. Zato što mi je baš zazvučalo kad si super pričao ovaj, na to. U nekim komentarima se u prethodnim podcastima, popcastima komentarisali kako bismo mogli da vam preporučimo i neke podcaste koje mi slušamo. Evo. Pa evo sad ćemo i to podcast da uradim. Ne, ja sam, želela sam stvarno da nismo zaboravili na predstave, što više imali smo i neke o kojima ćemo da pričamo, međutim postoje neke o kojima bi ja baš pričala, koje nisam još uvijek pogledala zato što je bio januar, pola mjeseca pozorišta nisu radila, a sad mnoga i ne rade jer spremaju neke nove predstave. Ja sam se iznervirao, ja sam kupio pre nekoliko dana karte za predstavu Čudo u Šargonu i baš sam se radovao i stigao mi mail tog dana da je otkazana predstava, tako da, ali sam kupio sa karte za dve predstave u februar, tako će imati o čemu da pričam sa sledećim podcastom. Nije da je ovo takmičenje, ali ja planiram 4-5 Ali ja slušam i džez. Jo, to je tačno. U svakom protiv slučaju, toga ne možeš. U svakom slučaju, da. U svakom slučaju, podcasti, hoćeš ti neki? Ja bih preporučila samo jedan, zato što bih volao da kao skrenem pažnju na našu dragu koleginicu, prijateljicu Ivu, koja ima podcast koji se zove Tampon Zona. I baš zbog toga što sam sad tokom januara slušala njen podcast u kojem je gost bila Lana Bastašić, koja je napisala knjigu Uhvati zeca. I Mliječni zubi. I Mliječni zubi. Sam kupila ovu knjigu jer je ona skrenula pažnju na Dubravku. Inače, super razgovor koji su imale ona i Lana. Također mi je bio super i razgovor sa Hanom Selimović glumicom. Mislim da pokreće važne teme, da priča o poziciji žene i generalno problemima sa kojima se suočavamo, ali isto tako dovodi sagovornice koje zaista pričaju nekim važnim stvarima za polja njihove delatnosti, eto tako da kažem. Pa i Hane pričala iz pozicije glumice, dosta zapaljiva tema koju nisam imala još uvek hrabrosti, ja poslušam mjesto o akušarskom nasilju, tako da, eto, ako želite da čujete nešto o tim stvarima, pogledajte Ivin podcast. Lepo, lepo, pozdrav za Ivu. Ja bih preporučio podcast koji sam otkrio pre 2 godine, pa sam ga potpuno zaboravio, pa sam ga ponovo na kojoj otkrio. Zove se The Moment with Brian Koppelman i njega sam ja spomenuo, mislim, pre 2 podcasta ovde. On je scenarista i to dosta uspešan scenarista i mislim da je on i možda i Nenadov, jedan od omiljenih scenarista, iako možda ne zna za njegovo ime. On je pisao seriju Billions i pisao je ovu seriju sada što si prošlom podcastu spominjao o Uberu. Dakle, te dve serije pisao, da. A u nekim ranim 30-im je napisao film Pokeraši sa Matt Damonom i Edwardom Nortonom, što je genijalan film zaista. I on ima podcast koji uopšte nisam čuo za njega, ali ako se sećate, bila je vest pre možda godinu i po dana i tad sam se susreo s njegovim podcastom, bila je vest da je Tarantino negde izjavio da njegova majka nije verovala u njegovo pisanje i da mu je rekla kad je bio klinac, ono, mali ta sranje u Radi domaći, da nisam više nikad videla kako pišeš. I on je tada u nekim 17, 12, 13 godina se zakleo, rekao je, mama, okej, ali ako ikad postanem slavan i bogat zbog svog pisanja, ti nijedan dolar od toga nećeš dobiti. Nema kuće, nema kadilaka, ništa neće kupiti. I to je ispričao u ovom podcastu i on ga pita kao, ha, pa dobro, ti majka živa, kao, ma jeste, pa jesi kupio kuću? Kao, ne. Ko molim, ko ne, ništa nisam kupio. Podržao je reč. Podržao, kao jesam nešto sa poreskom imala neki problem, tu sam je malo pomogao, nikad joj ništa nisam kupio, kao žao mi, ili kao postoje kao posljedice izgovorenih reči, ja kao tu nisam zaboravio. I ovaj, kao si ti lud, pa kao kaže, kao buy her a fucking house, kao no way, no, kao žao mi je, postoje, ona je to izgovorila, nije verovala u mene, bože moj. E, ali pazi, izvini, samo te prekine, mala digresija, znači, postoji scena u ovoj seriji o Uberu gde ovaj vlasnik Ubera odjebe brata, ono, u fazonu kao ovaj brat u nekim dugovima i nemam pojma šta, ali nikad nešto su u lošim odnosima i sve to nije verovao u njega i ovaj u fazonu kao čak mu je brat i tražio, zamolio ga za pomoć i on rekao kao ne dolazi obzir. Pa, da, jer ovo je bilo pre godine po dana. Moguće on stvarno tokom pisanja te serije imao taj razgovor sa Tarantinom i na stranu sad to što je Tarantino izjavio, to gostovanje je sjajno. Mislim, no, tad je Tarantino tek objavio ovu knjigu Once Upon a Time in Hollywood, pa pričao je tome, ali i drugim nekim njegovim filmovima. I on sam ponovo pre neki dan poslušao to gostovanje, pa rekao, ajde da vidim ko još ima gostovanje. Recimo, slušao sam moj omiljeni
pisac, ono, verovatno na prvom mestu, Paul Auster je gostovao pre možda dva meseca kod njega i sjajan je razgovor, baš onako, ko voli Paul Austera, inače preporuka da ga čita, ko ga nije čitao, ali zaista sjajan razgovor, pa sam vidio da mu je Karim Abdul-Jabbar gostovao, a da je on umeđu vremenu postao poznati pisac, ja to opet nisam znao da Jabbar piše knjige i da su to neke dobre knjige, tako da je jako lepo vodi razgovor, jako je on obrazovan, jako je zanimljiv i ono što recimo za razliku od Joe Rogana koji dovodi neke zanimljive goste, ali često ubacuje reference vezane za ono jiu-jitsu, za MMA borbi i slično, ovaj kao ubacuje reference vezane za knjige i za filmove i za serije. Dobro, ono što tebi više prija. Što i meni više prija i što je njegov svet, tako da eto, čisto bih skrenuo pažnju, ja sam samo ta tri podcasta poslušao, vidim da ima je mnogo gostiju za koje ja ne znam ni ko su, ali sigurno ima tu još nečeg zanimljivog. Dobro, ja bih preporučio jedan self-help podcast. Mislim, nije toliko nepoznat, možda otkrivam toplu vodu sada, ali Andrew Huberman se zove, ili Huberman Lab. Aha, znam, oni bradati. U poslednje vreme je postao prilično popularan zato što nekako te stvari o kojima priča, kad kažem self-help, mislim ima gomila tih sad podcasta koji ti nekako tvrde da ti pomažu da budeš bolji čovek i da imaš bolje zdravlje i da ne znam nija šta, se bolje osjećaš u životu, ali većina njih je bullshit i većina njih, ne znam nija, su onako malo prodavci magle. Ovaj lik mi se za sada čini kao da nije prodavac magle, jer često ima te reference na prave naučne radove koji, jeli, kao potkrepljuju to o čemu priča i sam je neki doktor, ne znam nija čega, na ovaj, nekom fakultetu. Tako da, generalno, mi se sviđa taj način nekog metodološkog prikazivanja šta treba da radiš, kao kako bi se na kraju krajeva samo barem malo osjećao bolje. Međutim, on skreće i ne beži od tema da, ne znam nija sad, koristiš ko zna kakve hemikalije da bi sebi pomagao. Međutim, naravno, tu ne ide preterano u neke steroide ili ne znam nija šta, nego se drži nekih sitnih suplemenata ili, ajde kažemo, bezbednih suplemenata. Nisam još isprobavao suplemente, ali evo šta sam isprobao. Znači, vrlo su neke jednostavne stvari, a to je da jedan od glavnih stvari na kojima insistira, to je da kao kad ustaneš ujutru, potrudiš se da izađeš napolje i da gledaš u nebo, da bi pokrenuo svoj neki cirkadijalni ritam. Ali ako te pokupi auto, to je malo nezgodno. Ako ne možeš, prelaziš u ulicu. Čekaj, ustaneš iz kreveta i da. Prvo što uradiš, pogledaš u nebo. A da, zajebano je ako nemaš gde da izađeš. Znači, moraš da izađeš napolje. I ako nemaš nebo. Pa možeš da gledaš kroz prozor. Pa možeš da gledaš kroz prozor, ali koliko ljudi kad otvori prozor vidi neku zgradetinu, ne vidi nebo. Znači, to je isto. Mislim, super bi bilo ako vidiš nebo dobro, kroz dobro, prozor. Ja vidim super. Nebo, to mogu, kažem i onda se osjećam bolje. Zainteresuo si. Ne osjećaš se odmah bolje. Blizu i groblje kad gledaš, to je problem. Fora je u tome da ti samo da bi se bolje osjećao, jako su jednostavne stvari. Ti moraš da spavaš bolje, moraš da jedeš bolje, ako baš možeš i da vežbaš, to dosta pomaže. Ne mogu, idemo dalje. Pa da. Ali je naučno potkrepljeno da stvarno pomaže. Pomaže, jeste, da. Pa dobro. I interesantno kao to za spavanje je vezano sa tim da ti kad ustaneš, pogledaš to i time pokreneš neki svoj ritam koji te tera da kada se približi veče ti postaneš pospan, a ne da ne znam nija šta radiš, gledaš filmove do 3 ujutru i da scrollaš telefon i tako dalje. Te neke stvari stvarno pomažu da se osjećaš bolje, a jednostavne su da se uradi. Znači, mi ovdje sad preporučujemo razne filmove i serije, a na kraju preporučujemo da ne gledate filmove i serije, nego da biste bolje spavali. Gledajte filmove i serije, ali mora se završi negde do lupom, sada ponoći ili ne znam nija kad, neko normalno vreme kada... Ima i ta teorija da ne treba sat vremena ili pola sata pre spavanja da gledaš telefon. To je isto čitanje, da. To je isto to što on non stop ponavlja, malo onako ispira mozak sa tim, ali očigledno su neke stvari koje su stvarno, samo treba nekako se izboriti protiv toga da ne gledaš u telefon pre spavanja. Ali dobar mi je lik zato što nekako našao je način kako da ti ulije poverenje, pored tih stvari, kako bih rekao, naučnih referenci na koje stalno ispira mozak time. On je, onako vidiš ga da je nabildovan, ali krije to. Nije kao u fazonu sad ću da ti pokažem sve svoje bicepse. Da, nego neće, je uvek, neće da te demorališ. Uvek crna je obučen košuljica. Crna košuljica ili neka rolka koja skriva sve to i stetoviranje skroz. Nikad nijednu tetovažu nisi vidio, zato što nije to, nije u tome poenta, nije da ti proda kao kako opasan on. Opasan praž. A?
Pa ne, super je, mislim... Šta? Super je lik. Opasan frajer, citira. Znači, gledala si i ti? Zapratila sam ga na Instagramu, videla sam šta priča. Zanimljivo je zato što to mi je... ne mistifikuje, vrlo je jasan. Ono. To je meni bilo kao, ima gomila, kažem, opet tih podcasta koji nešto, ne znam, nija te teraju da budeš uber menč, ono, otprilike, ali na neki bullshit način. Ovo mi se čini kao... prihvatljivo iz te neke perspektive da je sve naučno zasnovano. I on to lepo priča i treba, i ima raznih tema o kojima priča, o kafi, o alkoholu, o ne znam nija sad to, o gledanju u, da ne kažem sun gazing, nije sun gazing, da ne pomislite da je taj neki new age bullshit, nego bukvalno je kao samo da izđeš napolje da bi da bi te nebo nekako podsjetilo da je dan. Eto, to je. Aha. Tako da... To je kao da ubaciš organizam u taj biološki ritam, to je... Evo, kako je skraćeno rekao sve ovo što sam pričao. Kao ja mucam 10 minuta. Bukvalno, da. Tako da moguće da nisam otkrio ništa novo jer je lik prilično popularan postao u posljednje vreme, ali možda neko nije čuo. Pa ja ga nisam pratio, meni si otkrio novo nešto. Da, dobro. Ja nisam nešto gledao podcast u posljednje vreme, ali pratim jedan YouTube kanal koji mi se jako sviđa i preporučio bih ga. Zove se Charismatic Voice i to vodi devojka koja se zove Elizabeth Zaroff, čini mi se, ona je Amerikanka, ovaj, inače operska pevačica i radi ono kao, nisu, mislim to je sad već ono tipično nešto na YouTube-u, reakcije na pesme, ali ona je to već ono, neko vreme radi, dosta dugo radi, ima baš stotine hiljada ovih pratilaca i jako je dobro u tome zato što ovaj pravi nekako super taj balans između toga, imaš ono neke ljude koji samo kao reaguju na pesme ovako ili onako kao laički, a ona opet ima taj moment gde se kao laički oduševljava nekom muzikom koju prvi put čuje, a imaš i taj moment gde kao ovaj, pevačice, jeli, stručne u svemu tome i onda kao malo ti daj neki stručni insight, ono kako neko peva, šta je zeznuto da se otpeva, šta nije, šta zvuči da je komplikovano, a nije, a šta zvuči prosto, a u stvari je jako zeznuto. A ona kao prvi put čuje tu pesmu ili nije prvi put, nema taj moment? Ima neke momente kad komentariš ono opšte poznate pesme i tako je ovaj... počela zapravo, ali sad u poslednje vreme dosta ide na tu varijantu da joj ljudi preporučuju pesmu u komentarima. I onda sad, ih prvi put sluša. Da, sad je u poslednje vreme dosta često komentariše i neke metal izvođače i onda je tu... Tu je mene uhvatila. Često komentariše izvođače koje prvi put čuje, apsolutno nikad nije čula ništa od njih i onda čak nije čula ni stilove. I onda sad kako, pošto je pratim dosta dugo, vidiš kako je ono od nekih prvih tih komentarisanja, recimo nekih metal vokala, gde je bila ono u šoku, bukvalno vidiš kako je ono evoluiralo do danas, gde kao je stručno analizirala sve to i te načine i tehnike pevanja i sve i kako se promenio njen odnos prema svemu tome, gde je sad već u fazonu, kao da ja uzmem, mislim, ja ono kad komentarišem to, ja znam da je to zeznuto da se otpeva, iako to zvuči kao dranje, jel? Ali ono, sad to sa stručne strane posmatra i sluša i sad već vidiš koliko ima kao respekta za to, znaš. I koliko je ušla u fazon. Ušla je totalno u fazon i u sve to i baš onako jako lepo priča i simpatična, onako skroz i nekako ima... super ima te reakcije nekako kad je nešto ono zatekne, ona, znaš, ono ne znam kako da mora da vraća video da pronovo prokomentariše. Reci mi, komentariše savremeni džez. Džez, pa verovatno jeste nešto. I onda će braviti pažnju. Ali znaš šta, ja mislim da je komentarisala i Bon Jovi i Skid Row, tako da ima iza tebe. A, ima iza mene nešto. Da. E, ja bih samo preporučio podcast koji svi znate, Agelast, ali konkretno jednu epizodu koja je izašla pre možda mesec dana, gostovao je Igor Simić, čije ime ništa nije govorilo, koji je napravio neku poznatu igricu, što me apsolutno nije zanimalo. I ja sam uopšte ne znam što sam kliknuo. Zapravo izašao mi je neki Reels i ukačio sam delić neke priče. Zvučalo ti zanimljivo? Zvučalo mi zanimljivo. Jer koja je baš da vidim koja je priča i jako je zanimljivo gostovanje. On je možda i najzanimljivija osoba koja je gostovala kod Galeba. Iako smo čak i ti ja bili kod Galeba, ali mi se čini da ipak on zanimljivo. Postoje zanimljiviji ljudi od vas. Zanimljiviji od Viktora i mene bio. U svo poštovanje prema Viktoru, meni ne toliko.
zanimljivo je što on kao priča o gamingu, ali zapravo najmanje priča o gamingu. On je, ima jako zanimljiv život, on je školovan u Americi, on je studirao filozofiju i režiju, tako da je zapravo on mnogo više pričao o pop kulturi, o istoriji filma, o savremenoj umetnosti, priča naravno i o gamingu, ali ovako jedan vrlo zanimljiv život i mnogo toga dotiče i od, ne znam, istorije umetnosti i od istorije filma, tako da je zaista ovako, to je jedan od retkih podcasta koji sam dva puta preslušao, tako da eto, čisto bih skrenuo pažnju, jer vidim da nema toliko mnogo pregleda kao neki drugi gosti koji su kod Galeba bili, jer nije možda ime i prezime koja ljudima ja, neki magnet. Meni se isto svidjelo, ja sam doduše nisam odslušao ceo podcast, slušao sam malo na preskok, ali mislim da je i tebi i meni tu zanimljivo, a vjerovatno bi i vama bilo, to što ima dosta elemenata neke satire i parodije u svim tim njegovim radovima. On je kao umetnik i aktivista, dakle on je radio neke vizualne umetnosti, on je izlagao po raznim nekim galerijama i kroz i čak i kroz te igrice on zapravo ima neku poruku. Dakle, ali to nije samo igrica radi igrice. Neki smeš duhovit način prilično. I meni je bilo zanimljivo što sam shvatio da, jer ja sam uvek negde verovao da ljudi koji su u gaming industriji, da su to neki likovi koji su podsjedani igrali igrice, pa su vremenom napravili svoju igricu. Koliko shvatam iz priče, on nikad nešto nije bio bog zna koliko navučene igrice, uopšte nije toliko iz te priče, ali eto, ima neke drugare s kojima je bio u matematičku gimnaziju, pa su onda oni realizovali neke njegove ideje. Tako da zaista ovako je jedna jako zanimljiva priča i ono, obratite pažnju. Dobro, pošto nam sada doslovno vreme curi, sad je već ono 10, 9, 8, 7, došli smo do kraja. Sve što smo pomenuli, biće u opisu ovog videa, ako ste nešto propustili, pošto jako brzo pričamo. Hvala vam što ste izdržali do ovog... Ako ste izdržali. Epski popkast. Epski popkast za malo na stranije, ovako. Ali za razne interesovanje. Jeste, baš razno. I vidimo se sledećeg meseca, znači februar, poslednji ponedeljak u februaru. Kad vidite notifikaciju, kliknite šta je, sad mi govorimo. Subscribeujte se, to je to. Ćao ljudi. Ćao.